22. Abradu si pre zatvora imao? Imao. Ovde su te znači obrijali. Sulejman Hođović te obrio. Zašto si mu to dopustio? Ja sam molio, ja sam ga ljudski preklinjao. Ali šapći ti glumov me i namiguj slepo me, brate rođeni. A bili upravni Hođović neko Hođo obrijao? Njemu na savesti na dušu, doktore. Onaj gore sve vidi i sve zapisuje. Popusti, molim te. Stolarija je baš fin posao. Tek u dani, nije dosadno. Eto, radit ćemo zajedno. Izjutra upravnik Sulejman Hođović dolazi da izvrši smotru kažnjenika. On to inače čini samo povremeno, kad mu se prohtedne. Ponekad dođe i po 5 jutara zaredom, a onda ga nema nedeljama. Sve prepusti nadzornicima i komandirima. Pojavi se neočekivano vazda uz pompu praćen svitom podređenih i ponosa na sebe. Korakom i pogledom on pokazuje da može da smanji kaznu, da uskrati pisma i posete, da rasporedi robijaša u slobodnjake, da slobodnjaka vrati u samicu, da odobri i posete izvanjih rođaka, čak i poznanika koji nisu dozvoljene po zakonu. Omanjeg je rasta, crnomanjast, ima više od 50 godina. Proređenu kosu češlja uz glavu. Uvek je namazana i slepljena, tako da dlaka od lake ne može da se odvoji. Saznali, priča se da neki zatvorenik ima lepu ženu, nudi se da je obiđe, da je odnese pisamce od muže i da otuda donese neki poklon i njene pozdrave. Toga jutra rekoh, postrojismo se pred upravnikom. Podnose mu raport komandiri, stražari, sobne starešine. On pun sebe sluša, priupita nešto, povremeno klimne glavom i stalno drži nepripaljenu cigaretu među usnama. Stiže i do mene. Pita da li se banda opametila. Zabole, taknu me u nemesto, pred tolikim ljudima. Tražim reč koju ću sasuti u njegovo četvrtasto lice, ali me od pozadi iz drugog reda štipka Kaluđer pajsije. Šapuće da obuzdam gnev, da prečujem. Procedih sa stidom. Radit ću, druže upravniče. To sam i mislio, zadovoljno dočekao on, pokazujući da je pobedio. Jogunica došla pameti. Jogunica shvatila gdje se nalazi. Da. Banda se opametila. Smešani u podrugljivo priznanje, bes i sram izleteše iz mene. Tako te volim. Moju pakost to ne razumete. Nešto bih vas zamolio, druže upravniče. Daš mu prsta, on odmah, znam šta bi me zamolio. Jedno pismo mesečno, paket u 2 meseca, poseta tromesečno. Sve te to danas sleduje. Više nisi pod bojkotom. Hvala, druže upravniče, ali nisam na to mislio. Da nećeš i više od toga? Može ako se dokažeš. Mi ovde u našem stacionaru nemamo lekara, nego od nekud sa strane dolazi. Pa velim, znate, ja sam lekar, mogao bih da pomognem, bar malo bolje. Osmehnuh se. Poznaje medicinu bolje nego stolariju. E pa, osmehnu se on, kad budeš bolje poznavao stolariju, dođi da razgovaramo. Kaluđer Pajsije umoli stražara da me bar prvih dana rasporedi na neki lakši posao. Donosio sam vodu stolarima, dodavao im blanje, dleta, testere, turpije, pridržavao drvene trupce dok su ih šegali. Posle me zadužiše da pletem sepete. Pajsije mi pomože da steknem sigurnost i veštinu. Važno je započeti, postaviti osnovu, a onda sve ide samo od sebe. Savijem 4 duža i deblja pruta, ukrstim ih pri dnu, odredim jednak razmak i čvrsto ih povežem. To je uzdužni kostur, osnova oko koje, kao kad se plete plot oko pobijenog kolja, savijan 2 niza tanjih i osušenih šavica. Lako čak i zanimljivo, nije zamorno. Radujem se kad završim, prosto milujem onu korpu kao da je živa i tešim sebe da život nije stao i da mi meseci uz pužu ne promiču uzaludno. Beše to pravi pravcati raj u poređenju sa samicom ili prizrenskim istražnim zatvorom. Nas 30-ak u toj radionici nismo bili samo robijaši, već jedna velika zadruga i jedna porodica svakojakih i nasilno sastavljenih sudbina. Neki majstor magije, neki nevidljivi i sve prisutni apsolut života udesio je da se u stolarnici među bedemima nekdašnje turske tvrđave nađemo čobanin Murat iz Bijelog polja,
Gafeđija Krsto iz Plava, Putar Milivo iz Velimlja, knjigovođa Drago iz Podgorice, ja, Kaluđer Pajsije, jedan čutljivi starac, kome ime Safedin i koji će uz pužu ostati još iza mene. To da je neko bio lekar, a neko čobanin, spominjem samo uzgred, jer se život pre zatvora briše i u zatvoru počinje iznova. Mi smo uz pužu svi bili zločinci po zakonu, stolari po moranju, a familija međusobno. Bivši život i bivša zanimanja vaskrsavali su jedino u snovima, u odsutnom oku pomućenom sujetom i u nezdravom smehu naškropljenom nadanjem, u našim pričama, u retkim pismima i još ređim posetama žena, dece ili roditelja. Sam Pajsija, niko od njih zadugo nije ni pitao zbog čega sam osuđen. Pitali su samo na koliko sam osuđen. Te kasnije se ulazi u sitnice, u razloge kazne, ako je kažnjenik voljan za takve uspomene. Od Murata saznadog da su Krsto i Milivoje ubice. Krsto je, reče mi on, u šetnji zatvorskim krugom pucao u svoju žrtvu, a Milivoje se poslužio sekirom. Zašto? To se pitanje još kolobradom robijašu Muratu učini besmisleno. Kako zašto? Mora da je neki razlog postojao. Niko ne ubija bez potrebe. Mladić je znao taman toliko koliko je trebalo da zna, za pucen 9, a za sekiru 12 godina. O pobudama i motivima zločina raspravlja se u sudu, a ne u zatvoru. Kazna je izrečena i jedino je važno da se ona izdrži. Jednoga dana, valjda u maju, stiže od kuće od žene paket Milivoju. Nešto suvog mesa, suvih smokava, domaćih kolača, jabuka. Stražari ne oduzmu rakiju. Uz jelo i čašicu u priči, navedo smo ga da progovori. Nije ona krivo, uzdahnu Milivoje. Nju je onaj pas saleteo. Ne bi ona. Donosio je mito. Kupovao nekakve džiđe u Trebinju. Ko i kome je kupovao, tiho će Pajsije. On Njojzi, taj pas moje ženi, sramežljivo obori pogled u zemlju. Ona nije kriva, on je navuka, on je omađijao. Evo i paket mi poslala. Ona ga nije zvala u štalu. Otišla bi samo da prošuška seno. Imam dve krave, ja sam siromah, ali pošten. Mala mi plata bila, četvoro dece, jedno drugom duva. I onaj ti pas znao je da nisam kod kuće da čistim put, i taj ti pas za njom u štalu. Nije ona, nju je taj pas na prevaru. Učuta i namrska obrve. On za njom u štalu, a ti si bio na poslu, rekoh tek da bi on nastavio. Ubodem se na neki zarđali ekser, nikako krv da zaustavim. Pocepam rukav od košulje, stegnem ranu na nosi i jedva sam dovezao biciklo do kuće. Kad tamo, eto, baš ih zateknem. Povalio je pas na seno, ona mrda pod njim, ona se otima. Uzmem sa panja sekiru, primaknemo se s leđa i nisam oštrim već ušicama. Nije ona kriva, nije. Eto, nemojmo više o tome. Hladno mi je. Dobar čovek, nesrećan čovek. Lice izborano od muke, oči blage i nimalo zle, čak je i stidljiv, ponizan. Posljednju cigaretu deli sa nama. Ko bi rekao da su te ruke potegle sekiru i da u toj prostodušnosti i pitomosti nema mesta za kajanje? On ne žali, on mrzi ubijenog. U priči ubičinoj žrtva je samo taj pas i onaj pas. Žrtva je bezimena, nema ni obličija ljudskog, ni porodice, ni zanimanja. Onaj pas je kriv za 12 godina koje će Milivoje provesti u zatvoru. Ubica je mučenik i teški stradalnik, i on bi ubijenog da oživi još jednom ubio. Pokajanje su izmislili besposleni filosofi, naivni pisci i besposleni kaluđari, oče Pajsije. Zlo je sa čovekom rođeno. Čemu molitve koje svake večeri mrsiš pred spavanje? Ja sam mojega lakše i brže, povika Krsto. Metak u čelo pred svedocima. Cela moja kafana je gledala. A što za Boga, prekrsti se otac Pajsije. Pljunuo mi u brk. Iz zaleta će on ubeđen da više ništa ne mora da objašnjava. Njegov brk je za njega svetinja. U brku mu muškost, lepota, snaga, čast, vera, ime, pradedovi. Nije on zločinac, već je zločinac ubijeni, onaj koji je na sve to pljunuo. Ni posle treće godine zatvora Krsto kao da neće ili ne može da uvidi da je cena brka
pa ma kako on svet bio, ipak manja od cene života. Da je slučajem nekim također pred svedocima izmet kakve ptice kanu o krstu na taj sveti brk, on ne bi ni pomislio da ubije pticu, on bi se samo obrisao, a dozvolio bi danas da mu svi mi iz stolarnice pljunemo u taj isti brk njegov samo kad bi mu upravni Hođović obećao da će iz zatvora izaći dan ranije. Ih, ti pištoljem, a ja nožem, grunu Murat, ja sam nožem sve poklao. Otac Pajsije krsti, stari Safedim Limoni odlazi do ćoška stolarnice, slaže neke daske i sklanja piljevinu. Drago iz Podgorice koji stoji u vratima i motri da neko od stražara ne naiđe, moli Murata da priča glasnije, a Murat buknu u licu, zapliće pomalo jezikom, uzelo ga piće pod svoje. Razobadalo mu se govoče i pobeglo preko brda na pašnjake gdje su čuvali crnogorski čobani. Reč crnogorski zbog nečeg naročito naglašava. Zaputi se on tamo, nazove dobar dan, oni mu odazovu. Bila su ih, kaže, šestorica, leže ispod bukve u hladovini. Pita ih on, jesu li mu govoče vidjeli? Pitaju oni kako mu je ime. A kako on kaza, koje oni udariše u cerekanje, pa mu kažu, sedi s nama, Turčine. Sede on, a oni na njega, pribiju ga uz bukvu i za stablo privežu konopima. Srozaju mi, pre toga, pantalone do članaka, u drveni čanak namuzu ovčijeg mleka, a onda... Neće više da priča, traži rakije. Onda oni ovu moju mušku stvar umoče u čanak sa mlekom i priveli jagnje da sisa. I ono misli da je vime, pa čim nestane mleka, stane glavom da udara. Svi mi suzimo od smeha, čak i otac Pajsije. I čutljivi Safedin se primakao. Dobacujemo Muratu, svašta zapitkujemo. Tri puta su nastavi ona muzali mleko u onaj čanak, ja isprva plakao. A onda... Onda ti se uslačalo, uhvati se za stomak, Milivoje. Onda mi se... Onda sve pokoljem, prekrati Murat. Čime, kako, čudi se krsto. Zar ne reče da su te za bukvu bili privezali? Ne pokoljem ja odmah, nego uveče. Onda ja njima kad su me odvezali. Svu šestoricu, prekrsti se Pajsije. On se krsti i kad neko opsuje. 37 komada naslažem na jednu kamaru. Privučem se noću jednom toru, bacim komadinu mesa vučjaku da ne laje, a onda zaredim. Ne laži, Murate, povika Drago iz Podgorice da si pokla toliko čeljad ne bi ti dobio samo godinu i tri mjeseca. Pa koje začudi se on čeljad ispominjao? Ja sam ovce i jaganjce, htio sam još i više, ama... Eto zeka, povika Drago i mi u trenu skloni smo paket i dado smo se na posao. Zeko spada u one nadzornike koji ne samo što znaju, nego i vole da udare. Najčešće otvorenom šakom po licu, pustimice ili pendrekom po ramenima. Na meni je već oboje bio isprobao. Izađi der malko, doktore, zovnu me s vrata, ali mu glas ne liči na zapovest. Izvolite, merkam ga sumnječavo. Ođe me, pokazao on malo niže od pupka, nešto potkočilo. Morate leći da vas pregledam. U neko ćemo praznu samicu da niko ne vidi, reče šapatom. Idi ispred mene kao da te sprovodim. Šta li je smislio? Neko verovatno prošpijao moje razgovore s Kaluđerom. Ili je Zeko pronašao Pajsijeve knjige koje on krije u mojim dušecima. Tri knjige. Stari zavet, novi zavet i jednu skriptu Dostojevski u Evropi i Slovenstvu. Doktorsku disertaciju Kaluđera Justina Popovića iz 1940. godine. Tu studiju je, piše ispod naslova, otac Justin posvetio novim ispovednicima pravoslavlja, blaženo počivšem Tihonu, patrijarhu sveruskom i blaženo počivšem Varnavi, patrijarhu srpskom. Čitam ih ja pred spavanje. Kad se pogase svetlo u spavoni, upalim džepnu lampu, navučen ćebe preko glave. Tu lampu i desetak rezervnih baterija donio mi jedan od robijaša slobodnjaka uz veliki rizik da mu je pronađu prilikom pretresa na kapiji. Kaluđer Pajsije ima još knjiga kojih nema u zatvorskoj biblioteci, koje nabavlja samo njemu znanim kanalima i skriva ih tamo gde se domisli, čak i u očacima koji, jer vatra nikad ne gori u spuškoj tamnici, ničemu ne služe. Ništa me nije potkočilo. Lagao sam, doktore,
reče Zeko čim zalupi vrata samice. Pogledaj, molim te, trgnu košulju iz pantalona i povuče je naviše. A tako mi je i po leđima ispod kolena. Svrbili, izbliza zagledan te rumenkaste na nekim mestima ukraste pretvorene bubuljice po njegovom telu. Da poludim, posebno uveče, češem se, krv dok udari. Privijam beli luk, mazao rakijom. Šuga po svoj prilici, odmah u bolnicu kod kožnog specijaliste. Ne mogu, sramota me, doktore, molim te, to nikad neću da zaboravim. Šta me to molite? Prepiši mi lek, ne mogu od bruke u bolnicu. Potreban je recept, potreban je pečat lekara, to je neizvodljivo. Ja sam recept nabavio, pogledaj, prazan je, neispisan. Pečat je tu, sve je tu, samo lek da upišeš, a ja ću sutra poslati nekog od ovih slobodnjaka u apoteku, da se ne zna da je za mene. Neka vam bude, propisah mu Eurax i Gamex kremu, pa šta nađe o to dvoje. Objasnih i način upotrebe. On se zahvaljuje, nudi mi da zapalim. Onda mu kažem da je šuga veoma prenosna bolest i da uprava mora hitno pozvati kožnog specijalistu da pregleda sve kažnjenike i sve zaposlene. Ne mogu, doktore. Odmah će se saznati da sam se ošugao. Ne mora se saznati. Zaredite večeras po spavaonicama i pitajte. Obiđite radionice i merkajte ima li onih koji se češu. Nikad ti ovo neću zaboraviti. Oprosti za onaj šamar i za... Pokunji se, nadzornik. I da znaš, reći ću ti nešto, ali u poverenju među nama. Izvolite. Drugčije se piše iz zatvora, tvoja pisma ne puštaju. Kako? Ne razumem, kako to ne puštaju? Fino ne puštaju. Ko ti je Milica Božović? Verenica. Planuh u obrazima. A Vidosava Vukotić, žena moga strica Danila. A Halil Barbarić, prijatelj. Najbolji prijatelj. Ne piše se tako, doktore. Ti o svemu. I o tome kako je u samici i kako stražari ovo i ono i kakav sam ja i kakav je upravnik. Tako ne može. Ima da napišeš da si dobro i zdravo, da nema nikakvih problema, možeš reći i nikakvih posebnih problema, tako, samo tako i pisma će da putuju. I da znaš, ta Milica Božović nije tvoja verenica. Jeste, zapravo, druže Zeko, mi treba da se verimo. Iako nije dobila ni jedno tvoje pismo, ona je saznala gdje si. Dolazila je da te poseti. Dolazila? Od sreće umalo njega da zagrlim. Kad je dolazila? Prekjuče. Saslušavao zapravo, razgovarao je dugo s njom upravnik. Ona je udovica, majka troje dece, a ti si joj veli drug. Znate se još sa studija. Pa što me nije, što se nismo vidjeli kad je već dolazila? Ne može, po zakonu. Poseta je dozvoljena samo roditeljima, deci, braći, članovima najuže rodbine. Ona tebi nije ništa. Niste, brate, rod po zakonu. A nije... Nije vala, oprosti, ni neka pamet, i ona svašta drobi. Ko da si na letovanju, a ne u zatvoru. Evo ti pročitaj i odmah da mi vratiš. Ovo ti je pisala prošlog mjeseca, ali poručio i nekako da piše drugčije. Ovako ne puštaju. Dragi moj Ilija, saznala sam, tresu mi se ruke, molim Zeka za cigaretu, ali ne smem zamoliti da me ostavi nasamo s njom, da izađe. Saznala sam od advokata Hajdukovića da si u spužu i to je mene mnogo obradovalo. Sad smo bliže, mogu te obilaziti svakog dana, ako mi dozvole. Ako ne dozvole, onda znaj da ću satima stajati pred kapijom, satima, danima i mjesecima, sve dok te ne ugledam. Moja će duša da stražari, ona će uvek, dok ne izađeš, biti sa tobom. Sem ovo troje siročadi, imam još tebe i više nikoga. Vi ste mi jedina nada, jedini životni smisao. Volim te. Volim te još i više, ako je to moguće, nego onoga dana kad sam te u sudnici poljubila. Veljko je video. Znala sam da će on to shvatiti kao neko teško ogrešenje moje, ali ja sam srećom moja morala da te poljubim. Da nisam, ja bih onoga časa umrla. A greha što se tiče, Bog mi je svedok i neka on bude sudija. Ja moga ljuba... Moga divno konzula Jastrebova tim poljupcem nisam ni povredila ni osramotila. On živi u meni i kad kažem da te volim, ja mislim da te volimo oboje. Volim te, mili, onako kao što volim, kao što sam volela i njega.
i sve mislim da je to isto, da je uvek bilo isto. Nas troje, a jedna ljubav, jedna sudbina. Osvetit ćemo, pobedit ćemo. Osvetit ćemo i pobedit ćemo smrt njegovu, muke njegove, tvoju robiju, zajedničko naše stradanje. Imaćeš tek 40 kad izađeš iz zatvora, ako te ne puste ranije. Ja te čekam. Čekala bih te ne 10 godina, već 10 vekova. Kuću u Đakovici nisam prodala. Halid Beriša uselio neke svoje rođake. Hajduković je podneo tužbu i sad čekamo. Kad već spomenuh onog psa Berišu, da ti evo tek sad objasnim zašto se onoga dana kad sam te sačekala u parku na početku Srpske ulice krstila ona starica i zašto se Srbi krste pred javnim klozetima u Đakovici. Tada to prećutak, smetena ne ibadoh ni vremena. Na onome mestu je pred rat bila podignuta naša crkva sa 5 kubeta, spomen kosturnica 1000 srpske dece koje u Prvom svetskom ratu od gladi pomreše u Albaniji. Delegacija đakovičkih Arnauta, u kojoj je bio i Halid Beriša, zatražila je već u aprilu 1941. čim su italijanski vojnici ušli u varoš dozvolu da sruše crkvu i umjesto nje podignu spomenik Mussoliniju. Italijanski komandant ih umalo nije streljao. Ti isti zloljudi u proleće 1945. odlaze na poklonjenje našoj partizanskoj vlasti i mole narodnog heroja druga Iliju, tvog druga Iliju, da on sruši crkvu i da one na to mesto dignu Titu spomenik. Istu molbu uputili su i Čakmak Paši. Baš je Halid Beriša išao njemu u Prištinu. I da ti ne dužim, tačno na Svetoga Savu, 27. januara 1949. tvoj imenjak, drug Ilija, dovodi minere, 4 rudara i diže u vazduh spomen kosturnicu. Na pola kilometara okolo padale su dečije lobanje. Lično on, baš taj zlikovac, komanduje miniranjem i hapsi, a potom u zatvoru i pretuca 100-tinak Srba koji su bili polegali u porti, nastojeći da crkvu odbrane. Kad je posao završen, Čakmak Paša naređuje da se od kostiju naše dece i cigala te naše crkve mučenice ozidaju javni klozeti u Đakovici. Eto, Ilija moj, zašto se pred nužnicima krstimo? I eto, a da umalo da zaboravim, i drug Ilija je nasamaren. Šiptari na temeljima naše crkve prave onaj park i postavljaju biste dvojice svojih, a ne spomeni koji su bili obećali. Eto, tako je i bilo, možda nije ni trebalo da te ovim opterećujem. Ja sam se inače u Nikšiću zaposlila. Knjižim nešto u železari. Živim sa decom u stanu koje je moj svekar Mijat na spomenicu dobio. On je u župi na selu. Ovde ni pre nije stanovao. Sa njim odnedavno i ne govorim. Ja sam rekao mi je kriva što je moj Ljubo, što je njegov sin poginuo. Ja sam Ljuba zatrovala velikosrpskom hegemonijom. Njegov sin je veli taj ludak, bio klasno svestan i komunista, sve dok se nije sa mnom oženio. Kako ti je tamo? Da li tuku, da li ponižavaju? Hrana kakva je? Sreća je u nesreći što si tu prebačen, zatvor je svugde zatvor. Ali u spužu su ipak naši ljudi. Umrla bih od straha da si ostao u šapama onih razbojnika na Kosovu. A ja sam blizu, moraš to da osjećaš i da ti je lakše, toplije. Proći će, ne očajava, ja te preklinjem. Mnogo života je još pred nama. Misli, srećo moja, samo na ono što nas, kad iz puža izađeš, očekuje. Piši. Šta da ti pošaljem? Knjigu neku. Nešto od veša, pribor za brijanje, ne znam šta, ali sve ću poslati, samo napiši. Ima li tamo telefon da me ponekad nazoveš? Deca te pozdravljaju, a ja, tvoja Milica, te voli. Ona živi za tebe. Šta ti je? Pita Zeko nadzornik. Jel ti to plačeš, doktore? Ništa. Zasuzio malo od cigarete, ušao mi dim u oči. Vraćam u pismo Miličino. Proći će, dušo, proći će, sitnica, šta je to još 9 godina? Kao prebijen, vučem se zatvorskim krugom i šapućem u sebi, plačem u sebi. Ne vidim stražare, robijaša, nikoga. Ništa ne čujem. Venčanje uz čaj babe Kristine. Kad je Vrhovni sud Kosova potvrdio kaznu, ja sam se užasno od tromog, od mrtvog vremena koje odjednom bilo stalo za mene. Kao da je ugašena nada da će biti ispravljena nepravda prizrenskih sudija, ugasila i mene dana i noći,
putovanje tankog masa sunca iz jednog u drugi kraj moje ćelije, svako kretanje. Vrisnuo sam od straha, od beznađa, kleknuo na beton i naglas u razmacima koji su odgovarali trajanju sekunde. Sad su mi odmah po hapšenju oduzeli, počeo da brojim. 1, 2, 3, 9, 14, ne, 60 je daleko, večnost čitava. A ta večnost je samo jedna minuta, a 60 večnosti jedan sat. Koliko ću puta uzdahnuti dok jedan, samo jedan jedini dan istekne? Više od 3000 takvih dana je ispred mene. Čupao sam kosu, kidao dugmat sa robijaške bluze, raskrvavio pesnice udarajući u zid ćelije. Nikad, nikad to, govorio sam sebi, neće proći. Bože moj, ima li te, spasi me. Premeštajem u spuž. Vreme se pokretalo i teklo sve brže kako sam se ja stišavao i mirio sa svojim položajem. Zatvor je postajao moje rodno i radno mesto, dom moj, način života i razmišljanja. Stare poznanike i prijatelje sam ispraćao, nove dočekivao. Murata za meni obrad iz Budve, osuđen zbog silovanja koje ni pred nama u Spuškoj stolarnici nikad nije priznao. Krevet Draga iz Podgorice koji za proneveru odleža svojih 20 meseci zauze Velizar iz Kolašina, ruševina od čoveka. Usmrtio brata i obogaljio ćerku jedinicu vozeći pijan bez dozvole. Mesecima je kao ranjeni vuk zavijao, što i ja ne poginuh, majka mi kukala. Krsto Svetog Brka naprasno umre. Milivoju pukao čir na želucu, jedva se spasio. Starom Safedinu stigao telegram da mu je sin, najmlađi, nesrećnim slučajem u planini poginuo. U stolarnici sam probao i svoju četvrtu spušku godinu. Kažem godinu, iako sam tada vreme drugačije računao. Od pisma do pisma koje u spuž primah jedino od Milice i ređe od strica Danila i Sikter Efendije. Danilo je izdržao kaznu u jesen 1976. a Efendija godinu dana ranije. Pisao sam i pomajci Rabiji u Osmanoviće, ali mi niko nije odgovarao. Da me poseti, da se bar kroz staklo vidimo, Milici je i dalje bilo zabranjeno. Krajem septembra 1977. zatekoh se ispred zatvorske kapije u momentu kad uvedoše jednog novog kažnjenika. Srednji godina, ne naročito visok, ali pleća čovek, prosto puca od snage, pomalo se gega u hodu, proćelav. Veseo, šali se sa stražarima koji ga sprovode. To je već bilo dovoljno da mi zapne oko za njega. Unutar spuških bedema, tako vedro i spokojno lice imaju samo oni koji odlaze. Sutradan odmah primetim mu stroju na jutarnjoj prozivci. Stajao je nekoliko koraka levo od mene. Nadzorni Zeko se uzvrpoljio, pogledao je u sat, čeka nekog. Zato ne počinje s prozivanjem. Dolazi upravni Hođović. Na brzinu obiđe stroj, nikog ne pita ništa, zaustavi se tek ispred Novajlije. Zagleda ga i onu nepripaljenu cigaretu steže zubima. Ama jesi li ti to, Mirašu? Zagala mi upravnik. Bio sam, ali više nijesam, druže Sulejmane. Moj drug sa pruge Brčko Banović i moj poznanik iz istražnog zatvora u Podgorici juli 1951. godine, kao da raportira, reče kažnjenik. Tako je, tako je. Šta ti je život, Mirašu Bradoviću? A nadimak, na vrh mi jezika, kako ti ono beše nadimak? Meni je, druže Suljo, presuda ukinula ime, prezime i nadimak, nekako će plačljivo. Niče, grunu Hođović, Miraš Bradović Niče, ipak sam se setio. To sam bio pre presude, sad mi je ime neprijatelj, prezime narodni, a nadimak izdajnik, reče uz kreveljenje i ceo stroj zasmeja. Filozofiraš? Ti bi i ođe da filozofiraš. Ne možemo baš svi biti Hegelovi i Marksovi. Dopusti, druže Suljo, da poneko i misli, biva da se bavi filozofijom. 23. Dosta, Bradoviću. Namrgodi se upravnik. Šta si sad? Da nijesi opet zbog onog tvog Staljina? Od Staljina si mi izlečio. A sad sam ti oće zbog babe, zbog bakice, druže Sulejmane. Babe?
Iščuđava se Hođović. Čije babe, koje babe sunce ti kalajsano? Babe Kristine, bakice Kristine, pokoje lepoj duši. Ama sunce ti kalajsano da ti nju nijesi ubio, primače mu se upravnik. E, da sam, ne bi žalio, ona je mene iskopala na grdila. Pljačka, prevara. Čaj, druže Sulejmane. Kakav čaj, sunce ti mudraško i kalajsano, svrbi Hođovića radoznalost. Čaj za malog Adolfa. A, ne znam, veruj, od kakvih trava ga je baba Kristina spravila. Taj me čaj ođe doveo. Kikoću se robijaši, niko ništa ne razume. Misle, Novajlija nije za spuž, već za ludnicu. Smešno i stražarima, pa i upravniku Hođoviću. Samo se meni lice u strahu i čudu zaledilo. Pa to je Jastrebov. Njegov glas, njegove reči, njegovo izrugivanje. Jutro je granulo sunce, a hladno i pljušti kiše i grmi, kao i one aprilske noći u bolnici u Prizrenu. Negde se gore ponovilo rastojanje među zvezdama, pa se ponovila i priča o babi Kristini, donoseći sa sobom i mrtvog Ljuba Božovića, Jastrebova. Da znaš ono što znam, ti bi se krstio, a ne bi se irio, ne bi se zabavljao, oče Pajsije. Dosta izmotavanja i glupiranja, Bradoviću, ozbilji se upravnik. Mudrijašiš nešto, virnuću ja u tvoj dosije, ne boj se. Istinu ti živca tu govorim, okrepi taj Kristinin čaj malog Adolfa i on ti, dosta Bradoviću, pogleda u sat. Okasni smo, čeka posao. Kakav posao? Ne do Bog da računaš i na mene. I na tebe, Mirašu, i na tebe. Neće moći, druže Sulejmane. Dok si u spužu, ja sam za tebe drugu upravnik, za tebe kao i za ostale. Ja sam vas da bio mimo ostale. Mene nisu slomili ni na Goli otok, gdje mi ti 51. posla na ekskurziju i sunčanje, i on se uozbilji. Ja sam ođe jer ne volim babin čaj, i što mislim da ima boljih i mnogo zdravijih čajeva, reče uz kreveljanje. Ja sam politički. Nema u nas političkih krivaca, Bradoviću, dočeka Hođović, ti si kriminalac kao i ostali. Na posao. Bože, sačuvaj. Hoću radni sto, pisaću mašinu, papir, indigo i hoću knjige koje budem poručio. Da ti, Mirašu, malo ne pregoniš. Hoću iste uslove kakve su imali baba Kristinini revolucionari u onoj buržoaskoj, nenarodnoj, truloj, velikosrpskoj i zločinačkoj Jugoslaviji, sklopljenih ruku kao da moli, ogrtao je svoje reči ironijom. Ni na Goli otok me nisu slomili, ne zaboravi, kao da zapreti. Veži bandu, vodi u samnicu, očekujem da brekne Hođović. Dvojica stražara su već pripravna, samo da čuju komandu. Upravnik, međutim, ispljunu onu nepripaljenu cigaretu i ode bez reči. Još ćemo mi, Mirašu, da porazgovaramo, dobaci sa razdaljine. Krivo stražarima što je ta drskost nove bande prošla nekažnjeno, krivo i nama. Radujemo se Hođovićevom porazu, divimo se Mirašu i još mu žešće zavidimo. Osjećamo se prevareni, osramoćeni. Ima da radi, kažem ocu Pajsiju, nije pošteno prema nama ostalima. Sjeti se, na to će Kaluđer one Isusove priče o gazdi vinograda i kopačima koje je unajmio. Zar domaće nije dao dinari kopaču koji je samo jedan sat radio? Dao je. A kad su ostali pobuniše i dokazivahu gazdi da su oni kopali od zvezde do zvezde, šta im na to on odgovori? Reče im da uzmu svoje idu, jer im je po dinar obećao i nije ih prevario. I naruži ih još brate rođeni što su zli, zavidni. Ceo taj dan u stolarnici dok pletem sepete, Bradović mi pred očima. Gorim iznutra kao da me onaj baksuzni čaj babe Kristine opekao. Mora da su se Ljubo i Miraš i Jastrebovi niče poznavali. Ali ko je od koga priču prečuo? Jedva čekam kraj radnog vremena da Miraša potražim. Oko podne, dobro se sećam, u radionicu uđe nadzornik Zeko i pozva napolje mene i Pajsija. Damo nam prišatnu da zabušavamo. On nam daje slobodu da ne radimo. Upravni Hođović je, povere nam Zeko, odlučio da se Miraš Bradović ne raspoređuje na bilo koji posao. Vala kad ne mora Miraš, ne morate ni vas dvojice, i vi ste zbog sličnog čaja ođe zaglavili,
reče Zeko i zamoli da o pomilovanju koje nam on na svoju ruku daje, ćutimo. Dugo iza toga ne može da dođe sebi tihi otac Pajsije. Stalno uči o dobroti ljudskoj i nju propoveda, a nije od iznenađenja umeo ni da se zahvali nadzorniku, da se bar nasmeši samilosti koja ga je pohodila. Nije umeo i nije hteo od stida, od saznanja da je Zekovu dobrotu prema nama dvojici pokrenula pakost prema Bradoviću. Pajsije naravno nije ni slutio da je i šuga uticala na izliv nadzornikove plemenitosti. Nisam želeo da mu to poveravam. Mene je iznad svega mučila i grizla nemoć da dokučim zašto je Hođović popustio. On se na Miraša nije sažalio. Da se čovjek ne može sažaliti ni na koga. Možda je vraćao neko davno Miroševo dobročinstvo ili je pokušavao da bar malo otkupi svoje stare grehove. Nešto je krupno u pitanju. Takvi kao Hođović ne odriču se sile i degeneka slučajno. Sužan je nečim tu silu, tu vlast uplašio. Ko je taj Miraš Bradović? Primetim ga u menzi, sudara nam se i pogledi. Požurim nakon jela u dnevni boravak za njim, ali se on izgubi. Stražar mi dade pismo od Cikter Efendije. Sitno iskitio 4 puna lista, što me iznenadi. Taj starac obično ne rasipa ni reči, ni vreme, ni hartiju. Ne mogu ti, sinko, javiti ničega dobroga. Tvoja pomajka Rabija se preselila na Ahiret, rahmet joj anđelskoj duši. Zastade mi dah i kao da neko u prsima stegnu kleštima. Obnevjedela bila jadnica, pa zapela za konjski pripon i survala se niz podzidu u rupu sa bajričinim krečom. I tu se mučenica udavila. Sahranjena je. Plačem, ne mogu da se uzdržim. Nije me stid što robijaši gledaju. U tim suzama je bol na površini, a u dubini molitva, moja molitva da mi Rabija oprosti. Njenu smrt ja sam skrivio. Ja koji obećah i koji nikad ne odvedoh na operaciju. Tu očnu mrenu trebalo je da joj smakne hirurg Vaso Kundačina u avgustu 1973. godine u Sarajevskoj klinici na Koševu. U maju mene uhapsiš, ali ne, to mi ne sme biti izgovor. Šta sam dotle čekao? Ja sam bez savesti, bez duše, bez ičeg ljudskog u sebi. Ja sam, vidim je kako mi krpi košulju, bište gamad u mojoj kosi, pa me kupa, pa me nutka kruškama iz turšije, pa mi priča bajke, pa mi rakijom ispira po sekotinu na kolenu, pa mi ridam sve pomamnije. Šta je brate rođeni, kleknuo pored mene otac Pajsije. Majka mi umrla, stežem njegove obe ruke, pa ne može da se prekrsti. Pripaljujem cigaretu i krvnički merkam stražara. Ugasit ću mu je oku, kaže li da se u dnevnom boravku ne puši. On okreće glavu, kao da dimi ne vidi. Čudilo te, objašnjavao je Efendija, zašto na tvoja pisma iz puža ona nije odgovarala. Fahrudin je otišao u Nemačku, odveo je ženu i troje djece sa sobom. Ona je, znaš i sam, bila nepismena, pisala bi ti da je umjela. Pun je komšiluk pismenih, reći ćeš. Tačno, moj Ilija. Ali komšiluk je navukao grdnu mržnju na tebe. To sam vidio na Rabijinoj sahrani. Novine su o tebi pisale kao da si krvopija svega što je muslimansko, da nijesi šipterskim bolesnicima htio daveti ni lekove. To su javljali i radio i televizija sve dok je trajalo suđenje. To je Rabiju strašno mučilo i boljalo. Ona je po svoj prilici u sve to vjerovala, ali ti si bio njeno dijete i da je znala pisati, ona bi ti pisala. Molila je, čujem, đake i studente po Osmanovićima da ti odgovore. Da oni pišu, a ona da kazuje. Niko od njih nije pristao da njenu molbu ispuni. Čitam dalje. Slova zamagljena igraju. U Ljeskovini su svi dobro, sem Danila. Počeo da mokri krv. Znaš od čega i zbog čega, da ti ne govorim. Neće da ide u bolnicu, samo ždere duvan. Postao mrzovoljan. Na dan ni 5 reči ne sastavi. Uzdišem i psujem u sebi. Znam, sinko moj, kako ti je pisao je pri kraju Efendija. Nije moje da te tješim, jer smatram da ne vodi ničemu. Nesreća koja zadesi čovjeka ne savladava se u duši, već u razumu. Svašta sam preturio preko ove moje stare glave i svašta prepatio. Evo me živog, vala i srećnog,
jer sam znao da se upameti vazda s prijateljem sa svojim udesima i da se odredim ravnodušno, rekao bih i nezainteresovano, prema vlastitoj sudbini. Čovjek je smatran obavezan da hrabro, bez jauka, prima udarce i ne rasipa snagu besneći protiv onoga što nije mogao da izbegne. Ja sam u tom pogledu mnogo blizak Luciju, Seneki i pravoslavlju. Kad sam bio tamo gdje si ti sada, jednu molitvu, stoičku molitvu, svakoga dana sam ponavljao. Halile Barbariću, prevaljuješ put koji ti je od Allaha dosuđen. Naravno da ja više volim radosne vesti od onih koje javljaju o nesreći i radije ću biti car nego sužanj. Ipak, zadesili me i ovo drugo. Stegnut ću zube i neću da protestujem. Do saznanja te velike istine stiže se jedino kroz muku i u osami. Pa te molim, kloni se čopora. Kloni se ponekad bilo koga. Najradije bih, kad pročitaš ovo pismo, da te vidim samo u društvu sa tobom. Utješioci, svi utješioci raščešavaju rane i u njihovom saučešću vazda ima po nečeg što nije iskreno. Piši, tvoj Halil. I zaista se zatvorih u sebe, ali ne po efendinom savjetu, već po nadošloj potrebi. Kao pametan i nenametljiv čovjek, Pajsi je nasluti uzrok samoći i nije je remetio. U stolarnici bih se zavukao u ćošak iza opletenih korpi i ćutao. Poneo bih krišom i neku knjigu sa sobom, ali bi me i duže čitanje zamaralo. Misli i sve tmurnije otmurnije sevale su kroz glavu, pojačavale tugu, zatezale nerve i podstrekavale opšti besmisao. Umjesto smirenja i ravnodušnosti mene je zagrlila gadljivost. Svuda i u svemu video sam nepravdu i nesreću, samoogoljeni jad i stradanje, rabijine oči u kreću, krvava božićna trpeza u Jugovićima, iskeženi Halid Beriša u prizrenskoj sudnici, ušice sekire o čovečem potiljku, ustreljeni Ljubo, kao golub na mojim rukama. Zašto nemam ni mrvicu moći više od mrava, više od gliste, da išta u svetu i na svetu promenim? Kako da trpim takav poredak i svoje ništavilo i da trpim još i ravnodušno, bezbrižno? Je li u tome božanska čar pravoslavlja, oče Pajsije? Ja to ne mogu. Ja bih se rado i svetio. Kome? Avetinjo. Sad bi znam planuo efendija. Onima, Halile, koji me bez trunke moje krivice oglasiše monstrumom i razbojnikom, pa moja rabija neće nikada otići na operaciju. Onima koji su i tebe i strica Danila i Jastrebova, tim sejačima mržnje koji su mržnju u mene zasejali. Mrzim evo i sebe. Gade mi se tvoja pisma, Pajsijeve molitve, ona besvesna svetina oko mene. Ovo ružno parče neba što mi muku natkriljuje. Krivaca nema, lepote nema, smisla nema, dobrote nema, ljubavi nema. Nema ni mrvice ljubavi. Ljubavi ima, ljubavi ima, zacvile milice u mojim grudima. Ima je budalice, ima je dušo, požar me neki celog zapali. Ako jezike sve čovečije i anđeoske govorim, a ljubavi nemam, onda sam pustio zvono koje uzalud zveči. Ako milice ljubavi nemam, ja sam ništa, pa sve da imam svu veru da i brda premeštam. Ljubav dugo trpi, ona ne zavidi, ona se ne gordi. Ljubav ne misli o zlu. Ona sve snosi, ona veruje, ona se nada, ona se raduje. Šaptao sam iza naslaganih sepeta, milicom ozaren, njome iscelijen i preporođen. I pomisli, tih nekoliko rečenica ću i kao svoje pismo da pošaljem. Takva pisma dozvoljavaju, pod uslovom da cenzori i zatvorske uprave ne doznaju da to nije moja, već apostola Pavla, himna o ljubavi, koju sam u radionici šaputao na preskok i po sećanju. Dani nastaviše teći svojim tokom. Upoznah se i s prijateljih sa Mirašem Bradovićem. Reče mi da ljuba nije poznavao niti je čuo za konzula Jastrebova. Priča o čaju babe Kristine je njegova i on je, kaže, iz izlaska sa Golog otoka raznosi Jugoslavijom. Ide po kafanama, plažama, boravi po zatvorima, putuje peške na konju, autobusima, vozovima. Svuda pripoveda da ga je Kristina tim njenim čajem nagrdila. Boravio je u Đakovici i u Prizrenu.
Moguće da je Ljubo tada njega susreo, a nije isključeno, kaže, da je i Ljubo, kao čovek koji misli, do istog zaključka o čaju došao. Veliki je kozer i pravi majstor pripovedanja. On ne samo da priča, on i glumi. On pokretima i grimasom dočarava događaj. Otkako je on došao u dnevnom boravku, nikome nije dosadno. Stražari ga isprvo opominju, prete, psuju, mršte se. Izlaze napolje da ga ne slušaju. Posle se navikli, još ga i podbadali da govori. Računali su, dođe li do stani pani, neće biti krivi oni, nego upravni Hođović, koji je Mirašu sve to dozvolio. A zašto mu je dozvolio? Hođovića to u spužu niko ne sme upitati. Mnogi su, a i ja među njima, nastojali da tajnu iščupaju od Bradovića. Zna on dobro što, kratko je odgovorio. Miraš stalno beše neispavan, ili se tako meni činilo. Mogao je da priča satima i satima. Išao je od radionice do radionice, u menzi od stola do stola, vazda sa nekom svojom teorijom i vazda odmoran. Ali čim bi ućutao, onoga istoga trena bi zaspao. Nije imao dara da sasluša drugoga. To ga je zamaralo. Počeh jednom opširniju priču o biološkoj eksploziji na Kosovu. O tome kako hođe i muftije naređuju šiptarima da drže po nekoliko žena i da se svakom od njih rađaju najmanje šestoro. Miraš klima glavom i ja mislim da sam ga zainteresovao. Ja sam, nervozno me on, međutim prekide, matematički, dakle naučno, dokazao da svi kosovski i metohijski arnauti potiču od jednog bračnog para koji je bio unajmljen neđe s onom stranu prokletija da timari rezervnog konja Strahinjića Bana. Zašto rezervnog? Pita neko u opštoj graji i cerekanju. Ako je, molim vas, taj bračni par narodio samo četvoro, a ako je proizvodnja nakota nastavljena tom progresijom, onda bi njih po teoriji Miraša Bradovića danas trebalo da bude više od 2 miliona. Ne obrati on pažnju na postavljeno pitanje, nego produži po svome. A pošto se veruje da i oni umiru i da su i u prošlosti umirali, tačno ispada da ih je nešto više od 1 miliona i da su svi od timarđije rezervnog konja Strahinjića Bana. Jer nauti su ljudi, neočekivano ćutljivi, sa Fedin limoni. Mi nismo nakoti, mi smo narod, prijatelju. Po teoriji Miraša Bradovića, poznatog i pod imenom Niče, dočeka on, između reči narod i reči nakot nema nikakve razlike. Roditi, naroditi, kotiti, nakotiti, to su isti pojmovi. Dok su reči imale značenje, ni jedan crnogorski gospodar nikad nije uzviknuo moj narode. To bi zvučalo kao i moj nakote. Sad smo narod nakot. A onda smo bili junaci, Srbi, pravoslavni, braća, kumovi. Tako je to, moj Safedine. I da znaš, imaš li braće jer si li oženjen? Stalo Safedinu da sazna nešto bliže o njemu. Imam trojicu živih, čestita starino. Imao sam još dvojicu, pa ih smakoše Hegel i Marks. Jednog baš ođe u Zetu, a drugog kod oboja. Ju naopako, prekrsti se Pajsije. Šta to govoriš, brate rođeni? Borom i Kaluđeru zaglavi u četnike, a Gligoru partizanima. Isklali se između sebe, smakli jedan drugoga. Ama da nije bilo Hegela i Marksa, Hegela zato što je stvorio Marksa, i da nije baba Kristina onim čajem spasila malog Adolfa, da ne bijaše toga, ne bi bilo ni te nesrećne podele, hoću reći naše srećne revolucije. Hegel i Kristina su mene razbratili, a taj Hegel, pomeri se Miraš da napravi mesta novom slušalcu, taj Hegel je posle rata mene direktno opljačkao. Jebote on, opsova neko od stražara, razlaz narode. Meni su Hegelovci oteli 9 rala zemlje u Martiniće dok sam ja izučava Ničea i Dostojevskog i dok sam razbijao ovu tintaru maštanjem kako da uzmemo Carigrad i povratimo Aljasku. Ne reče, jesi li oženjen, imaš li dece, opet će Safedin. Imam bajagi, ženu i 2 sina, žena me napustila i odvela decu sa sobom u njen rod, u Nevesinje. Javi se, pakosno će stražar, čudim kako je i noć s tobom izdržala. Čuvaj decu, prijatelju, huknu Safedin. Samo ona iza nas ostaju. Ja se čestita starino, svojoj deci mnogo i ne radujem, odjednom se snuždi Bradović.
Danas u svu Crnu Goru jedva da poznajem 3-4 stvora koje bih rado priznao za sinove. Sve ostalo alače. Rekao Marks ovo, rekao Marks ono, rekao Blažo, rekao Pero, rekao Đuro, rekao... Eto ga glavnog ne smem ni da spomenem. Navuče na lice glumačku grimasu da je zaplašen. Nije ni nužda da njega spominjem. Svi su oni na čelu s njim, Hegelovi, Marksovi i Kristinini sinovi. Pre neki dan, čuj mene, pre neku godinu, kad na kratko ne beh u zatvoru, idem ti ja vozom za Beograd, obilazim svet i širim svoje teorije. U jednom kupeu raspričao se neki srećni otac ponosa na mene. Najstariji mu, veli on, završio medicinu. Zaposlio se negde u Bosni. Leči 10 cela, ne zna šta će s parama. Najmlađi arhitekta kupio sebi kuću u Beogradu, a onaj srednji, jada se otac, nije mogao da završi ni osnovnu. Ne ide mu škola za rukom, niti je za kakav posao. Gluvari, živi na tuđoj grbači. Tada se ja umešam u razgovor. Kažem, nemoj tako, druže, jer taj ti je srednji najbolji. Kako to misliš? Začudi se on. Tako velim ja, što su onaj lekar i arhitekta po drugu Marksu buržuji i gola reakcija, dok je taj srednji dika avangarda. Po Marksu, taj srednji nosi zastavu progresa, taj srednji ne dovrši miraš od našeg urnebesnog smeha. Miraš Bradović, Niče jeste nas uveseljavao, ubrzavao vreme i skraćivao dane, ali spuž je i tada bio spuž, a ne pozorište. I samica su i tada dopirali jauci, posebno noću i u zimskim mesecima, kada je mraz premlaćivao i na granicu ludila dovodio te očajnike. Zidovi ćelije osvitali su krvavi od zaletanja da čelo prsne i da muke prestanu. Novom naredbom u radionicama je podignuta norma da banda manje besposliči. Velisar iz Kolašina, onaj nesrećnik što je kolima obogaljio ćerku i usmrtio brata, nađen je u klozetu prerezano grkljana. Preklao se žiletom za brijanje. Kao stolar koji je nekad završio medicinu i radio u nekoj bolnici, bio sam na uviđaju. Velisar je zadro sečivo i povukao. Tada mu se žilet slomio. On koristi drugu stranu brijača, zavlači ga u istu brazdu i kad je krv šiknula, sklanja žilet i potura ga pored sebe. Na raširene novine ispod velikog naslova Srećna nova 1978. godina. Kolika je to bila mržnja prema životu i kakav strašan prezir prema sebi samome. Taj užasni prizor još me progoni. Kratko iza toga u Ljeskovini je umro moj stric Danilo. Nadzornik Zeko mi doneo telegram u stolarnicu i izjavio saučešće. Pisala mi Vidosava da su sva okolna sela bila na sahrani. Položen je u grob svoga oca, moga đeda Lazara. Najvlješe, što se može zamisliti, od pokojnika se oprostio Sikter Efendije. Stric ti je nešto ostavio i to te čeka kad, Bože zdravlje, otale izađeš, pisala je strina Vidosava. Da, kad izađem. Maludošnost je nailazila u talasima nepredviđeno. Tada bi zinulo očajanje i stalo vreme kao da sam tek uhapšen. Najteže bi bilo uzimati adrese i rastajati se sa onima koji iz puža odlaze. Danima posle bivao sam potišten, ojađen. Svem Bradovićevim šalama i teorijama kojima ne bijaše ni početka ni kraja, jednoličnost i duhovnu pustoš robijaškog života razblažavao sam knjigama. Neke sam nalazio u zatvorskoj biblioteci, ali većinu njih pozemljivali su mi Miraš i otac Pajsije. Mirašu je dolazeći mu u posetu majka Krstinja, inače učiteljica u penziji, donosila Kanta, Platona, Šopenhauera, Seneku, Dostojevskog, Njegoša, Rasela, Aristotela. Sve što je tražio i što mu je upravnik Sulejman Hođović bio dozvolio. Skrušeni i dobri otac Pajsije nije imao tu privilegiju, pa je knjige nabavljao i dalje krišom, umotavao ih u najlon i krpe i čuvao u dušecima, u rupama ispod poda, u odžacima. Dobavio je tako i neke studije Nikolaja Berđajeva, propovedi vladike Nikolaja Velimirovića, Kuran, svetu jevrejsku knjigu Talmud, Hajncovu studiju, savremeni čovek i Biblija. Nikada nisam video da je Miraš Bradović neko od svojih knjiga čitao.
Ceo gorski venac, Luču, čak i polovinu Šćepana Malog znao je na pamet. Proveravao sam Schopenhauera, Heraklita, Kanta, Ničea. Citirao je gotovo doslovno. Ne znam kad ih je i gde čitao. Možda pre zatvora, ali u zatvoru, u Spuškom zatvoru, nije ih otvarao. Nije zavirio ni u sonu stranu dobra i zla, iako je stalno u džepu nosio tu knjigu Fridriha Ničea. Otac Bajsi je prestao s brijanjem. Još koji mesec i on će u Cetinje. Hoće da mu poraste brada, da se ne pojavi ćosav pred bratstvom Ivanovog manastira. Voliš je, volite. Ja sam čitao da to može po zakonu, brate rođeni, počeo on u menzi. Hajde da to uradimo dok se još ođe. Sad je, pustit ćete Hođovići napolje, zamucko je Pajsije. Mora da je divno napolju, sad je tamo proleće. Šta da uradimo? Pa eto, da Milicu i tebe venčamo. Zagledao mi se u oči, sav porumeneo. Može po zakonu, može, ne smeju da odbiju. Ona će ti onda biti najbliži rod i po zakonu dolazeće će ti svakog meseca u posetu, a hoće, pustit će te Hođović da sa njom, sa svojom ženom, malo izađeš i napolje. Ubeđuje me on i ne znajući da se u meni sve zapalilo. Pa eto, ako si saglasan, ja bih da kumujem. Nedelja je 2. april 1978. Nenarodni paviljon je u žurbi, uzbuđen. Robijaši saleću Pajsija, Miraše i mene, dva kuma i mladoženju. Četkaju naša robijaška odela, nude svoja, ako im se učini da su bolje očuvana. Pred nama trojicom gomila košulja i uglancanih cipela, da probamo da izaberemo. Sa spoljne strane zatvora dozidana je zgrada koja je sama liči na kažnjenika prikovanog uz puške zidine. U toj zgradi je kartoteka, upravnikova i još neke kancelarije. U holu je poseban pult, nalik kafanskom šanku, gde zatvorenici primaju posete. Iza tog šanka, koji minut posle 10, postrojiše Pajsija, Miraša i mene. To je bio moj prvi iskorak izvan spuški bedema i prvi put sam, makar i kroz prozorsko okno, ponovo ugledao zetsku kotlinu. Ali gde je Milica? Gde je matičar? Evo ih. Izađoše iz upravnikove kancelarije. Ona u beloj venčanici, a lice zapaljeno kao u deteta kad se umaže nezrelim kupinama. Ona ne korača, ona leti kao da je od sna, kao da je ona vila što se javlja u pesmama. Treperim sav, kolena klecaju. Stade ona s drugu stranu pregrade. Tako smo blizu, a tako udaljeni, ćutimo, gledamo se, sve reči, sve želje za dodirom u našim očima. Vidim, i ona podrhtava. Da počnemo. Ruši molitvenu tišinu matičar. Proverava naše rodne listove, zatim proverava jesmo li to mi, jesmo li u krvnom srodstvu, da li smo zdravi duševno. Čita neke dosadne i ružne odredbe zakona o braku. Sve se vrti oko imovine, a reč ljubav se nijednom ne spominje. Gažnjeniče Ilije Jugoviću, prozva me matičar, zagledan u moj rodni list ispred sebe. Vaše je rođeno ime bilo Alija, a prezime Osmanović. Malo spusti naočari. Tako je, procedi šapatom merkajući Miraša i Pajsija. Sa lica im čitam začuđenost. O svom poreklu, o Božiću 1942. u mojim Jugovićima njima nisam govorio. Stupate li kažnjeniče Ilija Jugoviću po svojoj slobodnoj volji u brak sa Milicom Božović rođenom Vukojević? Odgovorite da ili ne. Da, grunuh previše glasno i matičara zasmejah. Stupate li vi, drugarice Milice Božović, po slobodnoj volji u brak sa kažnjenikom Ilijom Jugovićem? Odgovorite da ili ne. Da, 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 zaredi ona zadihano. Jeste li se dogovorili oko izbora prezimena? Jesmo, reče Milica. Ja ću svom sadašnjem prezimenu dodati prezime Jugović. 24. Onda razmenite burme. Pa da, imate li burmu, kažnjeniče Jugoviću? Ima. Burme su kod mene, povika ona i kroči do same pregrade. Natičemo prstenje jedno drugome, kao da je i prstenje užareno. Svoje osjećam, dah joj mirišem, a srca nam se složila. Sad možete da se poljubite, reče matičar. Srećo moja, prosto se baci ona preko one pregrade. Taj prokleti pult, taj zid između slobode i robije razdvaja nas od sredine prsiju pa naniže.
Dodirujemo se samo rukama, samo licima, samo usnama. Mili, najdraži, jeca Milice i ljubi me, ljubi, a iz očiju niz njeno vrelo lice klize slankasti biseri. Sad potpišite, stavlja matičar knjigu između nas, a ovdje pokazuje prstom da potpišu svedoci, kumovi. Posle Milice i mene potpisa se njen svedok Nikola Perović, zatim otac Pajsije, zatim... Hvala, nije potrebno, reče matičar Mirašu Bradoviću, dva svedoka su dovoljna. Bolje da i ja pritvrdim, kaže Miraš. Ne treba. Kaluđer je pola čoveka, a ja sam druga polovina, mi smo banda, nismo celi ljudi. Stade Miraš da se izruguje. Druže, dozvolite mu, molim vas, spuštam ruku na rame matičaru. Doduše, snebiva se on, doduše, zakon propisuje najmanje dvojicu, a za trojicu ne kaže da je zabranjeno, potpiši i ti. Gurnu knjižurinu pred Bradovića. Čestitaju nam kumovi, matičar, upravnik, hođovic, stražari, zatvorski službenici. Naše venčanje je završeno. Stražar pogleda u sat, opominje, vreme je isteklo, moram natrag među bedeme. Pritrčava Milica onom pultu da se oprostimo. Gura me stražar, ali ja neću od nje da se odvojim. Dosta. Otrgnu me on iz njenog zagrljaja. U paviljon, predamnom. Još samo dva minuta, još samo minut, molim vas, preklinje vas, zavapi Milica. Ne može drugarice po zakonu. Čekaj. Čekaj me u iduću nedjelju, plače ona i maše mi dok odlazi. Čekat ću te i u nedjelju, i u subotu, i u sredu. Krijem u bol razvučeno lice iza širokih Miraševih leđa, kao da idem na vešanje. Čekat ću te svakoga dana, svakoga sata, svakog minuta. Banda je po zakonu osuđena na čekanje. Brak. Ovako se venčava banda, po zakonu. Nevesta u Nikšića, banda u dnevni boravak i stolarnicu da provede medeni mjesec sa bandom Mirašem i bandom Pajsijem. Poludeću. Već sam se bio srodio sa svojom nesrećom i sad je to sve porušeno. Kako ću opet u pećinu, u mrak, kad sam sunce video? Dolazila je Milica u nedjelju, i u drugu i u treću, ali mene nije bilo iza pregrade. U taj hol gdje se primaju posete puštali su me samo jednomesečno, a i tada na pola sata u pratnji stražara koji bi stajao za mojim leđima. Milica i ja smo šaputali, a on slušao. Milica i ja bismo se ljubili, a on gledao. Tako je po zakonu. Tako je, ali ništa u ovom prolaznom životu ne traje beskrajno. Kraje maja, granu radosti, to iz oblaka, od koga se ničemu tako toplom nisam nadao. Upravni Hođović posla stražara po mene. Poruči mi čak i kafu dok pričamo o njegovoj kancelariji. Sreo je, kaže, sudiju Boža Nikočevića iz Prizrena. Oni Božo su rođaci iz istog plemena. Njemu je sudija Nikočević sve najlepše pričao meni. Sudija kaže da sam nevin osuđen, ali mucam od uzbuđenja i u čudom, mene je upravo taj sudija nevinog osudio. Hođović mi na to kaže da sam naivan. Ni svoju presudu ne umem čitati između redova. Zapitah li se ikad koji se to sudija i zašto pri glasanju za moju kaznu uzdržao? I koji bi to sudija sem Boža dozvolio da sve ono na mom suđenju izgovorim? Božo je čestit čovjek. I on, Božo, veruje. Njega je Božo zamolio da mi pomogne. I eto, on će me uskoro premestiti u zatvorski stacionar da se staram o bolesnicima, da radim svoj posao. Dosta je, smeje se, bilo stolarije. Jednom ili dva put u tri mjeseca na pola dana ću moći da izađem napolje, u pratnji, naravno. To je, kaže, njegov venčani dar za mene i moju suprugu. I još će pisati rukovodstvu Kosova i predložiti da mi drugovi smanje kaznu ili da me pomiluju. Možda će on i da ode do Prištine. Zašto ćutim? Zar se, pita Hođović, nisam obradovao? Na mom mestu on bi pevao. Pa i jesam, ko kaže da nisam, druže upravniče. Ne samo tada u vašoj kancelariji, nego sam i celo leto u duši pevao. Umukoh od magle i jesenjih kiša, od kojih podivljala zeta, potopi dolinu. Čitao sam o tim poplavama u Pobedi. Nadzornik Zeko mi u stolarnicu donosio novine. Milica mi i dalje dolazi po zakonu. Nikada, druže upravniče, ne omamljujte roba slobodom, jer će on poželjeti i da ubije kad sazna da je prevaren. Ja sam to poželeo.
Vi se verovatno toga i ne sećate, druže upravniče. Decembar je bio, možda i januar, kad ste banuli u dnevni boravak i goropadno, baš goropadno povikali: "Ti si, Jugoviću, obična bitanga. Išćeraću ja iz te tvoje nazadne i razbojničke glave Isuse i Evanđelje." Obećali ste mi rad u ambulanti, šetnje po Veljem brdu i najavili pomilovanje jer sam nevin osuđen. Odjednom ja sam bitanga, razbojnik. Umjesto da održite svoju reč, vi ste mi zapretili samicom zabranom miličinih poseta i oteli mi knjige koje mi je na odlasku poklonio moj kum, otac Pajsije. Tada sam poželeo da se ubijem. Ne znam kako bi se taj susret završio, smišljao sam neko zlo, ali upravnik srećom dreknu na Bradovića koji je kraj prozora dremuckao: "Niče jadan, što se tako zamislio, kazuj koja je nevolja." "Muka golema," prenu se Miraš. "Ne mogu nikako da odgonetnem, druže Sulejmane." "A šta to ne možeš?" "Ne znam ko je veći od njih dvojice, Njegoš ili Blažo. Tu su neđe, ali mora da jedan makar malo onog drugog nadvisuje." "Opet zapodireš. Zloupotrebljavaš moju dobrotu." "Sve ja znam šta pričaš, sve meni prenose. Nema sumnje da od Njegoša i Blaža mi nismo imali dva veća čoveka u svoju istoriju, rasani se Bradović. Jeste teško, ali ja u ovu dosadu pokušavam da ih upoređujem." "Ko si ti da druga Blaža upoređuješ?" obrecnu se Hođović. "Ja, druže upravniče, kao filozof, njihove velike i genijalne misli upoređujem. Njegoš na priliku kaže: "Ako istog sunce svjetlo rađa, ako biće vriju luče sjajne, ako zemlja priviđenje nije, duša ljudska jeste besamrtna." O istome Blažo kaže: "Kad je Hitler napao Sovjetski savez, mi smo svi vjerovali da će najduže za 2 sedmice Rusi biti u Berlinu. Jedino je stari bio mudar i dalekovit. Njegoš će na jednom drugom mestu upleti neđe iz svog ničeja da ti čorba ne bude neslana," ruga mu se upravnik. "Na drugom će mestu Njegoš. Ad na mene sa prokletstvom riče, sva mu gledam gadna pozorišta, al na sudbu vikati ne smijem, nadežda mi voljom tvorca blista." A Blažo veli: "Kad je Hitler izbio pred Moskvu, mi smo mislili da je sve propalo. Mudar i dalekovit bio je jedino stari. Pa će ti iznova Njegoš. Nema dana koji mi želimo, nit blaženstva za kojim čezmemo. Ko će vjetar ludi zauzdati? Kol pučini zabranit kipjeti? Kol granicu želji naznačiti?" Blažova misao je također genijalna, ali malo drukčija. Mi nijesmo bili malodušni ni 1948. kad nas je Stalin oklevetao. Nas je snagom i vjerom napajao stari, sa zebnjom, sa strahom. "Ama, niče da se ti to ne posprduješ," sumnjivo će Hođović. "Ne do Bog, upravniče, uvređeno će Miraš. Koja sprdnja, ovo je misaona analiza, a sinteza, neko nešto dobaci pa ga prekide. Njegoš ne krije svoju zebnju i strah kad prorokuje. Na zemlji će hiljade božestva oslepljeni satvarati ljudi. Biće njina ništožna božestva. Sve izrodi u bezobraziju." Blažova proročka slutnja je može biti i dublja, tananija. Stari nas je vodio kroz tamu, iznalazio jedine puteve i njegova revolucionarna i genijalna misao je svetionik i putokaz budućim naraštajima. Mogao bih, šta bi mogao za škilju upravnik? Mogao bih svoju analizu još da produžim, da produbim. Biće ipak da je za sintezu, za ovlaš sintezu i ovo dovoljno. "A koji je veći, koji je bolji?" kopka Hođovića. "Jad me znao ako znam, Sulejmane. Ono do duše po Marksu je bez ikakve analize i sinteze Blažo ispred Njegoša." "Kako to?" "Kasnije se rodio, kasnije živeo. Po Marksu, povisi Miraš svoj glumački glas, ljudski duh je u stalnom usponu. Kako napreduje proizvodnja i potrošnja, kako je, da prostiš, sitija guzica, tako je razvijenija i ona pihtijasta masa u čovečijoj lobanji." "Gladan stvor ne može da misli," dočeka upravnik. "Ne bi ti, moj niče, meni mudrovao, samo da te 2-3 dana odbijem od kazana." Marks uči da je ljudska svest u stomaku i u guzici.
i da je neke šmokljavi klipan koji se juče okotio mudrije od Heraklita i Aristotela. A ja sam, zaboravio je šta je počeo. Po teoriji Miraša Bradovića, poznatog i pod nadimkom Niče, guzica je najveći neprijatelj duha, pa je zbog toga ovoliko i udaljena od glave. Mogu da dokažem, čeka da se stiša smeh pa da nastavi. Sa lakoćom dokazujem da je baba Ćuka iz mojih Martinića mudrija od Marksa, iako nikad nije išla u školu. Pazi ti šta govoriš, naroguši se upravnik. Ne bleji svašta, zadnji put opominjem. Za ovo što blejim, skrušeno će Miraš, ja sam već osuđen. Poslali me tebi da se popravim. Vidim kako se popravljaš, odmahnu Hođović. Ta baba Ćuka je, produži Miraš, rano ostala bez roditelja. Odala se skitnji, prodavala i telo. Sad po starost smucara se po selima ište milostinjo, čak rade i pologe. Sretne li nesrećnica kakvog odličnog studenta ili nekog glasovitog čoveka, ona trči da ga u ruku poljubi. Sva se topi od sreće i tepa mu, blago ti je nama, svijema sa tobom. Ćuka, to kaže ta avetna Ćuka koja slova nikad nije pročitala. Po Marksu je međutim svaki daroviti, svaki glasoviti, svaki izuzetnik koji odskače od pučine, neprijatelj radničke klase, reakcija. Potencijalna reakcija, pritajena reakcija, nepoštena inteligencija, nazadna, prekini, zbilja prekini, pomami se upravnik. Nemoj da ja tebe, da ja čujem da ti majka donosi kafu i da je Jugović, javljaju mi Jugoviću da si u stolarnici usavršio kuvanje kafe u konzervi, potpališ piljevinu i novine. Znaš li ti da je pijenje kafe strogo zabranjeno? A znaš li ti, Suljo, kad su nas na studijama učili da su majka i otačbina isti pojmovi? Spasi me, Miraš, od istrage. Znam, Mirašu, kao da se obradova Hođović. Otačbina i majka i jesu isto za svakoga, sem za izdajnike i reakciju. Kako isto za ime Svetog Vasilija, teatralno će Bradović. Moje krstinje svaki put iza onog šanka u holu stražari torbu pretresaju. Oduzmu jaja, pršutu, pitu, rakiju. Ona mi doturi samo kafe i kakve crkavice koju može da zguči u njedra i potajno mi ubaci u džep od bluze. Majka donosi, a otačbina pretresa i otima uskliknu Miraš, a svi slušaoci sem upravnika prasnoše u kikot kao po komandi. Osmehnuo se i Hođović, ali prituljeno, krajičko musana. Na tvom mestu ja bih se stideo, moj Bradoviću, malo ti je što mučiš onu čestitu staricu, no se još majici i posprtuješ, vaspitno će upravnik. Ne dao Bog, Sulejmane, ja sam krstinje osmislio život. Ja sam, mogu samo da zamislim kako ona kipi od sreće kad suče onu pitu, kad mesi pogaču, jedva čeka da neko pripita što se nadala u toliko spremanje i da mu ona odgovori, idem u spuž da obiđem sina. Pre spuža nije me viđala ni po 8 mjeseci, niti je znala gdje se nalazim. A sad po teoriji Miraša Bradovića, ja sam joj povratio funkciju majke. Ovaj zatvor nije za nju kazna, već nagrada, preozbiljan Miraš, a drago mu je što nas je i ovom njegovom teorijom razveselio. Vjedi Sorarabi, beredi Kosovo. Na izmaku moje 6. a njegove 2. spuške zime Miraš se razboleo. Iznenada dobi visoku temperaturu iz čepaka groznica i pod 5 ćebadi je cvokotao. A kad bi se malo smirio i zaspao, počinjao bi da trabuni. Spominjao je neku lađu, kundak, prosuti moza, kajkule. Lekar stiže tek 3. dana, na brzinu pređe slušalicama i uteši bolesnika da ne brine. Upala pluća, to će injekcije da uklone. Kažem lekaru da sam ja lekar i da bi trebalo... Ja sam, na to će on sada robijaš. I moli da mu se ne mešam u posao. Miraša smestiše u stacionar gde ostade duže od 5 nedelja. Penicilin je primao redovno, ali su nedostajali mnogi drugi lekovi kojih je bilo, a u spužu nisu mogli da se nabave. Topla soba, limunada, čista preobuka, voće, pojačana ishrana, smeh žene kraj uzglavlja. Među zdrave kažnjenike vrati se Blade, izmožden, smršao. Pantalone obletaše oko njega. Živno tek s prolećnim suncem uz mladi luk, uz panaći rotkvice, uz krstinjen kajmak
i neke pajsijeve meleme. Dobri moj kum Pajsije, ne propušta ni jednu posetu, iako zna da nas ne može videti, jer nismo rod po zakonu. On ipak dolazi, poznaje stražare, pa njih pita kako nam je. Ugledamo ga i ugleda nas, kad mene poseti Milica, a Miraša majka Krstinja. Porasla mu brada, povratilo se zdravlje u lice i kao da ga izdužila kaluđerska odora. Pusto u spužu bez njega. Nema nikog da poškropi nadom kažnjenike da teši bajkama kako su svi poroci i svako zlo satanina kušnja i da se ona savladava samo priznanjem greha, priznanjem u svojoj duši i smernim držanjem pred zemaljskim sudijama. Knezovi zemaljski govorio je traže pokornost i mi se ne ponižavamo čineći ono što ište njihova taština. Povijemo vrat pred sabljom tiranina, poklonimo se njegovom ordenju, njegovoj senci, spomeniku, ulici koja nosi njegovo ime, slici silnika na zidu i u novinama. Sve je to dim, sve je to prolazno. Nikad nismo bliži Gospodu i nikad nismo jači i slobodniji kao kad nas nasilje i nesloboda obore na kolena. Tada smo na krstu na Golgoti, a tamo nema smrti, tamo se vaskrsava. Bog ne voli gorde, pomamne. Bog je prao noge budućim apostolima. Bog nije ni pomislio da povisi glas na Pontija Pilata, ni da zaželi ikakvo zlo Judi izdajniku ili legionarima rimskim i puku jevrejskom, koji su ga na putu do Golgote šibali i pljuvali. Bog je opšta ljubav i patnja nevinih. Bog je pomirenje vinog i nevinog, zagrljaj njihov, kad se vini pokaje. Bog je preobražaj mržnja u ljubav, prolaznog u vječno, truležnog u duhovno, tako je govorio. U stolarnici je bez njega kao u šumi, samo škripi blanja, pljušte psovke, uspavljuje testera, struže turpija. Izjutra i uveče spavonica gluva bez Pajsijevih molitava. Pristao bih da u spužu ostanem do kraja života, samo da dozvole da u nekom ćošku obesim kandilo, drveni krst, nekolike ikone, često je govorio. Koji dan pred njegov izlazak iz zatvora, pletući sepete, posečem prst i on mi da bih ispunio normu, priskoči u pomoć. Kaže mu, Juda po meni nije bio izdajnik, on je mučenik, teški, svetitelj. Pajsije ispusti šavicu pa se brzo prekrsti. Ju naopako šeta strah u njegovim modrim očima. Isus, produžim ja, nije sišao ovamo da bi se pokazao jevrejima. On se njima pokazao i javio još u doba Avrama. On je došao da se javi mnogobošcima i nebošcima. U sitne izmene on propoveda Toru, jevrejski zakon koji oni znaju još od Mojsija. Zašto bi Hristos učio jevreje nečemu što su oni znali i bez njega? Ju naopako, ledio se Pajsije. Jevreji njega, ju naopako. Oni živog Boga nisu prepoznali. Isus, kažem ja, nije dozvolio da ga prepoznaju. Da su jevreji prepoznali Boga, onda oni Boga ne bi ni ubili. Oni bi se Bogu poklonili, ničice pali pred njega i Hristov silazak na zemlju bio bi uzaludan. Nemoj drhtim, zavapi Pajsije. Bog je morao biti ubijen i to su morali učiniti baš jevreji, nastavim ja logikom laika koji je Bibliju tek bio pročitao. Da jevrejin Juda nije istao i da jevrejski puk nije tražio od rimskog prokuratora glavu čoveka koji se, kako su oni verovali, lažno predstavljao za onoga koji je alfa i omega, da toga nije bilo, Isusa ne bi Pontije Pilat ni osudio, niti bi ga iko razapeo. A bez vaskrsenja ne bi bilo ni one legende koja se raširi izvan Izrailja i privuče neznabožačke narode veri u samo jednog vaskrslog Gospoda. Ju naopako, to nije legenda, to je istina. Sve pomamnije se krstio Pajsije. Jeste, to je istina, smirujem ga ja. Ali su jevreji zaslužni što se pročula i što je konačno pobedila ta istina. Meni se drman Pajsija za rame čini da drugog puta sem jevrejskog bogoubistva i Judine izdaje nije ni bilo. Da bi Bog i sam po majci jevrejim postradao i vaskrsao, i da bi sav ostali svet, gotovo sav, prihvatio jevrejsku veru u samo jednog Boga i da bi za osnove te vere uzeo svetu knjigu jevrejskih proroka i Mojsijevo petoknjižje. Meni je, to kažem, sve povezano jedno s drugim veoma logično i neumoljivo.
Satano, odbij od mene, na kolenima moli Pajsije. Juda da je svetitelj, ju naopako, prekrsti se, vuče me za ruku, pomoli se, brate rođeni. U stolarnici stao alat, svi gledaju i slušaju. Juda je nastavih izdao jer je morao, i on je zbog toga teško patio, zato se i obesio. On je dvostruko zaslužan za Hristovu pobedu. Svojom izdajom gurnuo je Boga u smrt, odnosno u vaskrsenje, a sav onaj budući ogromni prezir hrišćana prema izdajniku pretočio se u dodatno Hristovo obožavanje. Ubij me, ubij me, samo ćuti, brate rođeni, zaplaka Pajsije. Te dohreće još i to da je Vuk Branković svojom izdajom uveličao slavu Miloša Obilića, ali me presekoše njegove suze, a i ostali u stolarnici zagalamiše da prestanem. 2 godine iza toga u jednom svom pismu on je molio da mu oprostim. U Pilatovoj sudnici na Golgoti je napisa taj dobri čovjek, počinje najveći zločin u istoriji sveta i Juda je najveći izdajnik. Tako je misli u zatvoru, tako misli i posle zatvora. Onda u spuškoj stolarnici ja njega u veri njegovoj nisam ni pomerio, ni pokolebao. Uviđe ipak da je pogrešio, nije mi dopustio da dovrši misao. A pošto je misao ma kakva, ona da je najskuplji dar Božiji, on je time i tvorca uvredio. On je, kaže, deo Boga u meni udavio i zabranio. Bog je čoveku poklonio pravo i na sumnju i Božije postojanje. Njemu koji je apsolutna istina i ljubav, sumnja ne može da naudi. Biću ljubavi, svake ljubavi, bliže i draža sumnja nego zapoved. Sećanje na to pismo i razgovor u stolarnici, sve i da neću, vuče jedno drugo, jezom prožeto sećanje. Bila je duboka noć, svi smo spavali. Opeče me nešto po licu, ali ne na jedno mesto, već svuda i ravnomerno. Trgnem se, mrak, tišina koju para, robijaško hrkanje. Ilija, zovno, neko i kao da mi žeravicom mahnu pred očima. Pridignem se u krevetu i oslanim na laktove. Osluškujem, razgledam. Ilija, sevnu plamen i taj glas iz plamena. Ne, nisam sujeveran. Nisam ni sanjao, to nije bio san. Plamen je lepteo iznad mene. Svetlija ne osvetljava. Pružim ruku, njega nestade. Odjednom vruće mi nogama. Pogledam, na dnu kreveta sedi čovjek buktinja, čovjek mesečina. Oči, kosu, nos, ruke, sve raspoznajem. Ljubo, jesi li to ti? Kriknuh prestravljeno. Ja sam, ne boj se, Ilija, odgovori on. I od toga trena straha u meni nestade. Svega sa svestan do krajnosti. I da je on mrtav i da sam ja živ. I da je on u grobu i da sam ja u zatvoru. Ipak verujem da je to on i ne plašim se ničega. Milice i ja smo se za ustih, ali me on prekide. Znam, ja sam vam čestitao, reče Ljubo. Sjeti se, zar nije bilo vruće prstenje? Bilo je. A lice njeno, jel ti ličilo na mesečinu? Ličilo je, kažem ja. Zapravo on je govorio glasno, ali ne znam da li sam ja ili sam sa njim razgovarao u mislima. Uglavnom, čuo sam ga i čuo me je. Kako mu je tamo, pitan ga. Neopisivo blaženo, veli on i dodaje. Samo se pročistiš 2 puta i postaneš kao zora, kao duga, kao bistro jezero u šumi, kao kap rose kad se sunce u njoj ogledne, kao, još lepše, to se opisati ne može. Naumih da pitam čime se to i kako pročisti, ali Ljubo nastavi kako on može da se preobrazi u sve što zaželi, u plamen, u zrak sunca, u ikonu, u suzu, u senku, reče čak i u fasadu kuće i koru drveta. Za živo čudo meni je sve to uvedljivo i ništa ne zapitkujem. Sreo sam jastrebova, primače mi se bliže, sedi mi na prsima. Izgleda da sedi, osjeća mi toplotu njegovog tela bez tela, ali težine nema. Lakši je nego pahuljica snega. Pitam, glupo pitam, kako je konzul jastrebov, pravi jastrebov. Ljubo se na to nasmeja i zubi mu, sećam se od mesečine, reče, ja sam jastrebov. I ti si jastrebov. Znaš li ko je ubio jastrebova? Ko? Čekam da mi kaže, čekam dugo njega nestade. Trljam oči i on blešti kao freska na zatvorskom prozoru. On je, a freska je. Progovori, pokazat ću ti izdajnike Kosova. Domaće izdajnike, dobro ti reče na suđenju. Kao da je prozorsko okno platno filmsko, na njemu se počeše smenjivati svakojaka lica,
živa lica, a ne fotografije. Promiču brzo, ne mogu da ih popamtim. Svima crni prevez preko očiju i svi isto govore. Zavrnut ćemo šiju velikosrpskoj hegemoniji. Zavrnut ćemo šiju velikosrpskoj hegemoniji. Eno mog tužioca poskočih na krevetu, kad mi se učini da jednu od tih prikaza prepoznajem. Tada međutim i tužilac Stasić i svi koji su se izređali pre njega nagrnuše nazad i na staklu povedoše neko kolo zagrljeni. Ko su oni, pitam Ljuba u čudu. Srpski slepci, vođe, Domanovićeva fantazija, urla on, ali ga više nema na prozoru. Mesečina se preselila na plafon iznad mene. Odozgo mi govori. Oni su ubili Kosovo i Jastrebova. A znaš ko je pucao one noći u Đakovici? Ne znam, samo slutim u ćutah, jer zaleluja plamena staklima. Dva su lica, oba poznajem. Halid Beriša i onaj kočoperni Arnautin, koji je sa puškom u ruci i šetao pred Ljubovog oca. I ta se puška na staklo ocrtava. Jastrebova je Halid Beriša, a ovaj sa puškom je majora Rašovića zadavio. Sisoli vam razbojničku, dreknem na njih dvojicu, a Halid Beriša se iskezi. Ja sam za Mašalj Tito i za Bratstvo jedinstvo. Jes, časna komunistička. Možeš li ti, Ljubo, da u budućnost zaviriš? Blenem u plafon, dišem ubrzano. Isto kao i u prošlost, Ilija. Šta će biti sa Berišom? Šta će biti sa Kosovom? Preklinjem te, reci mi. Vjedi, Sorarabi, Beredi, Kosovo. Šta kažeš? Ja sam samo posljednju reč razumeo. Ovo je, Ilija, jezik Božiji. Ovako se ovamo govori. Molim te, prevedi mi. To se ne sme, ali čuo si, našem Kosovu je Bog ime nadenuo. Kako to reče, odlepi se od plafona i blesnu na krevetu na kome je Miraš spavao. Zagala mi. Kaži svom kumu Pajsiju da ja nikada neću sa Halitom Berišom ni da se zagrlim ni da se pomirim. Zaječa sva soba i ja se uplaših da Ljubor objaša ne probudi. Ništa ne rekoh, ali on razume da šta sam pomislio. Reče, čuješ i vidiš samo ti, oni ne vide i ne čuju. Nastavi još glasnije. Sloboda je, Ilija, od Boga zapovest da budemo slobodni. Sloboda nije u klanjanju neslobodi i njenim knezovima. Bog nije u šiji sužnja koja se pred zlom povila. Bog je na freskama svetaca koji stražare se isukanim mačem u visokim dečanima. Bog je pravednoj sili, a ne u molitvama da bezumlje sebe urazumi. Bog je nama darovao Kosovo. Bog je dao ime Kosovu i Bog traži da ga sačuvamo. Bog nas priznaje za svoj narod još samo zbog Gračanice, zbog Dečana, zbog Lazara, zbog Obilića, zbog starog Bogdana i devet njegovih Jugovića. Bog jeste preobražaj mržnje u ljubav, ali i ljubavi u mržnju, i mastila u krv, i trpeljivosti u mač, i crkve u kasarnu, ako nema drugog puta da istina pobedi i da Halid Beriša ne zagospodari. Bog je u onoj zdravici Njegoševoj. Ivan čašom nazdravi osvete, svetim pićem, Bogom zakršćenim. Ti si, Ilija, dragi, sada otac mojim i tvojim sinovima. Pijte vino samo iz tog Njegoševog i svetog pehara. Tišina. Odjednom tišina. Nikog na krebetu. Nikog na plafonu. Nikog na prozorima. 25. O tom snu, zapravo o toj javi koja mi se kao sam prikazala, ne usuđujem se u spužu da govorim ikome. Ni Milici, čak i ako mi ona jednom šapatom da stražar ne čuje na govesti, da se nešto čudno dešava sa njenim najstarijim sinom Boškom. Morat će ga voditi psihijatru. Uobrazio da on može sa mrtvima da razgovara. Kažem joj, pubertet proći će i bez pomoći doktora. Sam, međutim, tonem u mistiku. Neodoljivo želim da iznova čitam Evanđelje. Gde li je knjige iz mog dušaka sklonio upravni Hođović? Molim nadzornika Zeka da ih pronađe. Hođović je, veli mi, on moje Evanđelje spalio. Molim Miraša da nabavi Bibliju i Stari i Novi Zavet. Njegove knjige Sulejma Hođović ložiti ne sme. Hoću, dobavit ću ti judejsku pobedu, obećava on, ali je zbog nečeg razočaran. Šta ti je, da nisi ljut na mene, pitan ga. Pusti to, pametan si čovek, kako ne shvataš prevaru? Koju prevaru? Taj tvoj Isus Nazarećanin, taj spasitelj što robovima i bednima donosi pobedu,
Tuđi je Bog i naša stramputica ka židovskim vrednostima i idealima. Zahvaljujući tom tobožnjem protivniku i tobožnjem ružitelju farisejskoj i sadukejskog Izraelja, Judeja je položila Rim na pleća i u zbilju pretočila svoju žudnju za osvetom. Galam i Miraša ja prepoznajem da on prepričava Ničea. Jevreji su jevrejina Isusa razapeli na krst i proglasili ga za svog neprijatelja, da bi ostali svet zagrizao taj mamac i to je upravo magijska veština velike politike osvete, moj Ilija. Iz Ničea odgovorih izvirala je mržnja, a ne pamet, kad je to pisao. Jevreji su, to su naša sabraća, ista nam sudbina. Rim protiv Judeje i Judeja protiv Rima raširi ruke Miraš, kao da nije ni čuo šta sam rekao. U dosadašnjoj istoriji nije bilo događaja većeg od tog smrtonosnog neslaganja. Rimljani su bili jaki i otmeni. Jačih i otmenijih nije bilo ni u snu samome. Jevreji bijahu narod sveštenički i proročke genijalnosti, ali 5 ili celih 10 kopalja iza Rimljana. I ko je pobedio? Zahvaljujući onome što se zbilo na jevrejskom brdu Golgota, uskoro će aristokratski i filozofski Rim početi da se klanja jednoj jevrejki i trojici jevreja, stolaru Isusu iz Nazareta, njegovoj majici Mariji, ribaru Petru i cilimaru Pavlu. Gleda me on sa prekorom. Sam si priznao da Bibliju nikada nisi čitao, ne sudio nečemu što ne poznaješ. A Golgota otmenog duha, preču on, ponovila se još najmanje 2 puta, Francuskom revolucijom 1789. i onim što se 1917. zbilo u nesrećnoj Rusiji. Nikad zemlja nije tako ječala od srećnih uzvika i oduševljenja gomile. Nas je, reče neočekivano, taj Nazarećanin u Jasenovcu poklao, a on nas danas kolje i po Kosovu. Znaš li, skočih ja, šta si rekao? Kako te nije strah, prekrsti se. Drhtao sam pred njim, kao što je onda u stolarnici predamnom drhtao otac Pajsije. Katolički Rim, katolički Vatikan je, ne uzbudi se on naročito, najmanje 1.000.000 Srba u Jasenovcu zaklao. Rim jednog Seneke ili baš tog Pontija Pilata nikada tako nešto ne bi učinio. Urazumi se, čoveče, rekog pribranije. Isus Hristos nikada nije stanovao u Vatikanu. Isus Hristos je zaklan u Jasenovcu. On je, pa njegovo telo Arnauti danas seku na komadiće po Kosovu i leš u džaku sa plevom sklanjaju u Albaniju. Moguće je, oprosti, zbuni se on kao da se pokajao. Ipak, Hristovo i Marksovo učenje savršeno odgovara tim nišćim, tim sitnim, tim što pale crkve, što pljuju na duh i kulturu, tim što sve veliko mrze i opogane. Sve što je veliko i veličanstveno na Kosovu podignuto je u slavu Hristovu. To ruše Arnauti jer bljesa gračanice, deviča i dečana smeta njihovom zakržljalom pogledu. Oni bi da sa Hristovog lica na srpskom Kosovu zderu iz gule svaki kamen neimara, svaki trag slikara, stopu, svaku carsku, grob viteza, zapis monaha i pesnika, slovo zakonodavca, sve prisutno oko svetitelja. Oni bi da to sve prekriju ispašama za bivolice i svojim haremima. Oni bi, ne Mirašu, kad ga svrstavaš na stranu tog Mileta, ti Hrista gorko ponižavaš. Ani Marksa ne razumeš. Ne vidiš provaliju između Marksa i onih koji buču da su marksisti, kao što ne vidiš tu istu provaliju između Hrista i Vatikana. Proleća su, rekoh, već u spužu sa radošću iščekivana. Odnosila su studen, kašalj, reumatičnu ukočenost, maglu iscrpljenost od jednolične ishrane. Donosila su toplotu u spavonice i radionice, svetlost među zidine, povrće na stolove u menzi, laste iz Afrike, neku opštu veselost i probuđenost. I tog 7. po redu mog spuškog proleća sve se ponovi, ali veselje izostade. Senka crne slutnje prekri sva lica u zatvoru. Svake večeri slušali smo vesti i na spavanje sprovađeni sa sve manje nade, neutešeni. Prorediše nam pisma i posete, a robijašima, slobodnjacima zabraniše izlaske. Stražari među bedemima učestaše da tuku i pretresaju, a stražari na bedemima natukoše šlemove. Zamreše šali i gotovo svi razgovori. Čak se i Miraš Bradović povuče i umiri. Iznenada u nedelju 4. maja pred zalazak sunca zabubnja zatvorsko zvono, a za njim sirena za uzbunu.
Izgone nas iz dnevnog boravka, iz stacionara, iz klozeta, iz one duše gubke za pušenje i sateruju na igralište gdje se postrojavamo. Duže od jednog sata čekamo. Napokon dolazi upravnik Sulejman Hođović. Drugovi zatvorenici, poče on tiho, utučeno. Drugovi zatvorenici, moram vam saopštiti jednu tešku, jednu strašnu, jednu surovu vest. Jednu, zaplaka Hođović. Naš najveći sin, naš najveći genije, naš kovač, kovač naših pobjeda, naša budućnost, naša snaga, najvoljeniji naš, jedini naš, zarida snažno obrisa lice maramom. Umro je drug Tito, jedva izgovori i obema rukama se uhvati za glavu. Mi ćutimo, jeca upravnik, jeca i stražari, a mi ćutimo. Dužni jesmo, slomljeni jesmo, ali ćutimo. Upravnik prestada jeca, dva je koraka od mene, krvnički seva pogledom. Bando, prodera se na Miraša, ti bando u sebi likuješ. Ja patim, ja nepodnošljivo patim, druže upravniče, tužno će Bradović. Ko si ti, govori da čujemo. Ja sam, druže upravniče, narodna banda, narodni neprijatelj. A ko je umro? Umro je naš sin, naš najveći sin, naš večiti vođa koji će večno živjeti. Škripi tuga u Miraševom glasu. Pa što ne plačeš, sunce, ti jeben krvavo? Uneo mu se među oči upravnik Hođović. Ne mogu, ne mogu bez tvoje dozvole, reče Bradović. Bando, reakcijo, vrisnu upravnik. Plačite, svi plačite. Poglednu u sat. Imate minut vremena. Mi smo naravno bili ožalošćeni i svima su suze već bile na kapiji od očiju, ali robijaši iz navike i straha ni tu kapiju ne otvaraju bez komande. I kako dobismo to željeno odobrenje, pa nam se još i naredi da se kapije naše žalosti otvore, linuše potoci niz lice i dugački i gusti strojevi kažnjenika utonuše u lelek i histerično ridanje. Ta spontana kuknjava poput zaraze zahvati i bandu, čije oko bijaše najsuvlje, a srce najtvrđe. Tako, bando, tako, radovao se Hođović. A biti vidi razbojnika, vidi zlikovca, zabeči se u jednog snažnog robijaša, koga sam sretao u menzi, ali ga nisam bliže poznavao. Što ne plačeš, sunce, ti jeben krvavo, a dva vučija koraka nađe se ispred njega. Ne mogu, druže upravniče, prizna kažnjenik uplašeno. Ti se biva raduješ, ne radujem se, druže upravniče. Pa što onda ne kukaš, sunce, ti jeben krvavo? Bih ja, naprežem se, ali, zamuca on, nikad mi je majka umrla, nisam suzu pustio. Briga mene za tvoju majku, razbojniče. Umro je, danas plače ceo pošteni svet, a i nepošteni svet je ožalošćen. Danas je nestalo, a ti se usuđuješ da svoju majku sa ovim opštim gubitkom upoređuješ. Majka je majka, druže upravniče. Tvoja majka je govno i ti si govno, plači sunce, ti jeben krvavo. Moja majka je, zadrhta mu donja vilica. Ti si govno i govno je onaj ko je tebe, a ne mene rodio. Zeko, vodi ga, vrisnu Hođović. Zeko, jebi mu sve do devet kolena. Zeko, neka upamti ovaj tužni dan i neka još je nešto psovao i urlao. Plećati nadzornik Zeko sve za bandi ruke i odvede u neku od samica. Načuljenih ušiju dugo smo osluškivali da banda jaukne. Nije jauknula. Samo je jauknuo pucanj za vreme večere. Nadzornik Zeko nađen je u ćeliji zadavljen. Pored njega je ležala banda, također nepomična i modra od batina. Trpela je Zekove šake i pendreke i Zeko izgleda seo da zapali. Banda se tada bacila na njega s leđa i zagrlila nadzornikov vrat svojim napred svezanim rukama. Zatim je otkopčala futrolu Zekovog pištolja, namestila prst na obarač, a cev zagrizla svojim zubima. Stražar iz hodnika je, čuvši pucanje, odmah utrčao u ćeliju. Kraj dvojice mrtvaca nedopušena cigareta još je dimila. Vreme učini svoje i sve se zaboravi. Onima koji su odvođeni u samicu na dodatno prevaspitavanje, više ruke nisu vezane ispred stomaka nego na leđima. Milivoju iz Velimlja smanješe kaznu i on se oprosti od spuša početkom decembra. Ja se premestih na njega u krevet u prizemlju. Mirašu umre majka Krstinja. Obradu iz Budve javili da mu je žena, sa kojom nije bio već četvrtu godinu, rodila sina. Došla Milica da mi čestite novu 1981. godinu. Sva srećna, u aprilu će napustiti svekrov stan.
dobila je svoj o železare. Neočekivano je naredno proleće donese plašak neki uzrujenost stražara. Hođovićevu natmorenost, stalna prebrojavanja kažnjenika i premetačine po našim sobama. Do daljnjeg posete ukinuše. Pojačaše stražu na spuškim bedemima. Stežu nas i strah iznad tiželje. Nikakvih crnih vesti nema u novinama. Ni jedna smrt koja će da zaboli čitav svet više se ne očekuje. Ni rat nije počeo, nema ni prevrata, iako je mart mesec za pučeve. Drugovi zatvorenici. Tek polovinom aprila postroji nas Hođović. Na Kosovo je ispila kontrarevolucija. Ovoga puta on ne jeca, a mi ne ćutimo. Dobacujemo upravniku da nismo stoka, gledamo televiziju i čitamo novine. Što nam to u martu nije rekao? Ima li nam poveriti nešto čega nema u novinama? Zahtevam vanrednu budnost i disciplinu, reče Hođović. Velikosrpski nacionalisti i hegemonisti sada likuju. Pod providnom maskom zaštite ugroženog srpstva, sada će oni da izmile i svojih antirevolucionarnih i pročetničkih jazbina. Mi ćemo te bandite dočekati po nosu i žestoko. Lakše malo, Sulejmane, naroguši se Miraš Bradović. U novinama piše da su se na Kosovu pobunili Šiptari. Oni tamo ubijaju Srbe, siluju srpsku decu, kastriraju novorođenčad, dave porodilje. Oni traže Šiptarsku republiku i priključenje Albaniji. Sve to Suljo piše u novinama. A ti? Ti raspalio po Srbima. Ja sam raspalio po velikosrpskim nacionalistima i hegemonistima. Naša partija neće dozvoliti nikakav revanšizam i mržnju prema bratskom albanskom narodu. I da znaš, čuj me dobro, Mirašu, sa mnom će lično imati posla svaki od vas koji ima i popreko pogleda nekog kažnjenika Albanca ili pokuša da mi ga ovdje srbuje. E, čuj ti mene dobro, Sulejmane, planu Miraš, ali bez glume, otvoreno. Sa kapije ovoga zatvora kojim ti vladaš vidi se ona pusta crkva u moje Martiniće. Kad je pre sto i kusur godina Omer Paša Lata sudario na Crnu Goru, u onu crkvu se bilo zabarikadiralo 30 mojih Bradovića. Svi su poginuli, ali su pre toga 500 Turaka pobili. Jesu li, iskorači Miraš iz stroja, jesu li ti moji Bradovići poginuli da bi ti meni danas zabranjivao da budem Srbin? Ja ti to ne zabranjujem, kao da se uplaši Hođović. Samo ti zabranjujem da mrziš Albance i da srbuješ. Zabranjujem ti pročetničke ideje i velikosrpske. A ne zaboravi, jedan je tvoj brat bio četnik i poginuo kao izdajnik, osokoli se upravnik. Poginuo je pokoj mu duši kao kontrarevolucionar. Ponovo navuče Miraš glumačku masku kao da je u pozorištu. Kontrarevolucionar jeste bio, ali nije bio izdajnik. Bio je, osorno će Hođović. Bio je najveći mogući izdajnik. Doduše pravo zboriš, priznade Miraš. Taj moj pokojni brat je, sram ga bilo, izdao Staljina, izdao je Marksa, izdao Envera Hođu, izdao je i... Izdao je sve baba Kristinine sinove, sram ga bilo. Bio je opaki izdajnik. Ali, Suljo, taj moj brat nije izdao Kosovo. To su učinili neki drugi izdajnici. Ja rekoh svoje, a ti se pripazi, pripreti Hođović i ode. Homer i Bismark kao Srbi. Spuš se pretvorio u Kosovo. U radionicama, u dnevnom boravku, u spavonicama, u šetnji zatvorskim krugom, svi pričamo o Kosovu. Ne znamo šta se tamo zbiva, do nas dosežu samo treptaji. Porušeno srpsko groblje u Đakovici. Silovali srpsku devojčicu u Prištini. Napali svece u crkvi Gračanici. Premazali freske fekalijama, čitamo u novinama. Silovali tri monahinje, posekli voćnjake. Oslepili manastirskog vola. Šiptarska deca izbola staricu noževima, čitamo u novinama. Saznajemo i za prošle strahote o kojima se ranije ćutalo. Saznajem mnogo više od onog što sam znao živeći u Prizrenu, što sam slušao od Ljuba ili što je on pisao ruskom caru iz Đakovice. Neki Bacić svedoči u novinama kako su ga u jesen 1978. trojica Arbanasa napala na imanju i zboli ga stajskim vilama i verujući da je mrtav natovarili ga na konja i poveli preko granice u Albaniju. Bila je, kaže on, olujna noć pa zločinci zalutaju i nabasaju na našu pograničnu karaulu.
Niko, veli taj Bacić, nikada nije ni pokretao istragu. Sad se tek obelodanjuje da su Arnauti zapalili Pećku patrijaršiju. Moćni aparat vlasti, nažalost, ne može da piromane pronađe. Želi, ali ne može. Sad se tek saznaje da je čitava jedna oblast Metohije plodna zemlja išarana 1000 godina starim srpskim grobovima, poklonjena Albaniji i pritisnuta Veštačkim jezerom. Arbanaški mulj zatrpao je dokaze da su Srbi tu ikada živeli. Sad se tek saznaje. Za zločine braće Dauta i Halita Beriše još se ne saznaje. U novinama ni reči o tome ni kako sam i zbog čega ja osuđen. Doći će, radujem se u sebi, red i na Ljuba i na Srđana i na Mitra, i na mene i na udovicu Mariju Lučić, koja je još 1969. ćerka nestala. Nadali se sad i Marija, je li živa Marija? Previše je dugačak spisak nestalih i ucveljenih da bi za 3 mjeseca, za 3 godine, za 3 veka sav stao u novine. Kako možeš da ćutiš, kako te nije stid? Nasrnu Miraš u dnevnom boravku na starog Safedina Limonija. O Safedinu znamo samo toliko da je iz sela Stublice kraj Gnjilana, da je ubio 4 svojih saplemenika koji su mu krv dugovali i da je osuđena 15 godina. Svoje dužnike pobio je u Gusinju, pa mu nije ni suđeno na Kosovu. Srpski govori tečno, bez greške u akcentu ili padežu. Mene se, prijatelju, ne tiče šta pišu novine, odgovori Safedin. Kad bi moja braća, moji rođaci, moji prezimenjaci ili susedi činili to što čine tvoji, ja od bruke ne bih živeo. Da sam na tvom mestu, ja bih se obesio, naroguši se, Bradović. Pripazi, ne pričaj svašta, prijatelju, naroguši se i Safedin Limoni. Ja tebe ničim nisam uvredio. Oteo mi Kosovo, silovao mi Kosovo, opoganio sve moje svetinje, posrao mi se u obraz, u krsno sveću, u ime. Pazi, ti njega nije me uvredio, skoči Miraš. Pa još mi i pretiš, još mi i pretiš. Nadneo se iznad Safedina, a zatvorenici nagrnuše stolu za kojim su se njih dvojica prepirali. Među njima je i 20 crnogorskih arbanasa iz Plava, Gusinja, Bara, Podgorice, Ucinja. Ne pretim, prijatelju, uzmače Limoni. Samo molim da ne vređaš i da sudiš pravedno. I mi smo mnogo od vas prepatili. A kad to iđe, za Boga, sjede Bradović? Za vreme vremena Srbije. Za vremena one Jugoslavije. Sve dok sam ti živi, vaših nebrojenih zločina. Ovo danas je osveta, možda i blaga osveta, prijatelju. Tačno, bab Safedin, odobri mu jedan zatvorenik, Nova Ilija, tada sam ga prvi put ugledao. Da čujemo te zločine, upletok se u prepiranje. Mladci, doktore, i ne pamtiš srpsku hegemoniju, reče starac. Ali živi su svedoci, žive su mnoge knjige, sve piše u knjigama. Zajebi palamuđenje, dobaci jedan od stražara. Čovek ti lepo kaže da navedeš zločine, desilo se tada i tada, to i to, tu i tu. Ne znam, sinko, odakle da krenem, zagleda se Safedin u stražara. Okleti je najzgodnije, odbrusi stražar i osmotri kroz prozor da Hođović slučajno ne naiđe. Nedelja je, on skoro nikad ne navraća nedeljom. Strah ipak opominje tog mladića da bude oprezan. Nas su Srbi u balkanskim ratovima iskasapili u Uroševcu kod Merdara u Debru. O tome svedoči i Dimitrije Tucović u svojoj knjizi Srbije i Arbanija. Krenu Safedin kao da je za profesorskom katedrom. Nama su Srbi oteli zemlju i doselili na nju tuđince iz Crne Gore, Bosne, Like i Hercegovine, zakašlja se starac. Mi smo bili samo testeraši i sluge u onoj Jugoslaviji. Ukinut nam je šerijat. Nigde u toj vlasti nismo bili zastupljeni. Zabranili su naše zakone i običaje, a država je kovala planove kako da nas u Tursku iseli. Merka stražara zadovoljno. Ima toga još, ali je i ovoliko dovoljno. Stražar crveni od neznanja i nemoći. Nekoliko robijaša šiptera zagalamiše od veselja, prilaze i tapšu Safedina. Miraš zaspao. Čim ućuti, čim nije u centru pažnje, on odmah zakunja. Razmišljam, otkud ovakva prisebnost i rečitost starom Safedinu? Vi, gospodine, lažete, povika jedan Dugajlija. Uz puž je doveden tek pre 3 dana, pa još nije znao da banda bandi ne persira. Ja sam na balkanskim ratovima doktorirao. Ja znam imena i prezimena svih šiptara pobijenih u Uroševcu, Debru, kod Merdara. Ja, sinko, ne lažem, uzvrati Safedin.
I ja biram reči, umem za reči da i da svoju pretnju dovrši pogledom. Vaši arbanasi kod Merdara, vaši arbanasi daju besu našem poručniku Milanu Popoviću i njegovoj pratnji da mogu bezbedno doći na pregovore. Progura se do samog stola Dugajlija. Prime ih na reč, na tu vašu čuvenu reč i sve ih pokolju. Mi smo tada uzvratili, streljali smo 12 arbanasa, glava za glavu, ni nokat više od toga. Stražar diže jednog zatvorenika da sedne Dugajlija. Streljali ste nevine, odbrusi sa Fedin. A u Roševac, tamo se isto ponovilo. Ugledne šipteri iznose svoj hleb prečetu srpskog poručnika jevrejina Moše Amara. Čim su odložili oružje, vaši su ih povezali i poklali. Otkud znaš, ti si lažov? Unese mu se u lice jedan od zatvorenika šiptara. Ne psuj čoveka, povika sa Fedina njega. Navodi potok na svoju vodenicu, ali zna mnogo više od tebe. Srpska vojska je sutradan ujutru ušla u Uroševac i streljala 87 arbanasa i opet samo glava za glavu. Opet ste se osvetili na nevinim, dočeka sa Fedin. Srpska komanda je bila zabranila slepu odmazdu, ali zar bi recite i jedna vojska na svetu kad bi zatekla 87 svojih zaklanih drugova mogla da postupi drugačije? Mogla bi, možda bi i mogla, nesigurno će sa Fedin. Mogla bi ali samo da bude još surovija, da se ne zaustavi na broju poklanih drugova. Srpska vojska, skinite kapu pred tom vojskom, gospodine. Ta vojska je u Debru zadivila svet. Da, baš u Debru, o kojem vi govorite, zadihao se Dugajlija. U Debru je mladiću pobijeno mnogo naše sirotinje, podiže glas Limoni. U Debru su mi strica ubili. Debar mi, molim te, ne spominji. U noći između 20. i 21. septembra 1913. na 1200 vojnika 19. kadrovskog puka mučki nasrće više od 10.000 arnauta, zasudu Gajlija ciframa. Počinjen je masakr. Puk ostaje bez 854 vojnika, oficira i podoficira. Totalni pokolj sprečavaju susedne srpske jedinice. Eto, gospodine, šta se u Debru desilo. Pa čime smo to za Boga zadivili svet? Oglasi se Miraš, promakao mi je trenutak kad se probudio. Nas su, po tvojoj priči, arbanasi tamo nagrdili. Svet je ostao zadivljen time što je naša vojska odustala od odmazde. Čak je komandant tog zaklanog puka, potpukovnik Radonjić, molio vrhovnu komandu da njega i preživele mučenike negde drugo premeste, kako ne bi došli u iskušenje da se osvete. To njegovo pismo... Budala, viknu Bradović. Šta kažete? Čudi se Dugajlija. Taj potpukovnik Radonjić je bio obična budala. Na njegovom mestu ja ne bih ostavio ni zmiju pod kamenom. Nija, veru ti zadajem, odobri stražar Miraševu žalost, što u Debru nije bilo osvete. A šta si ti učinio, upita Dugajliju, na koliko si osuđen? Prijavila ga, reče ona njegova devojka, da je pred njom pričao kako su i partizani pravili zločine. Njemu su u bunar na Žabljaku bacili dedu, ujnu i još petoro iz familije. To su, kaže, činjenice i one ne mogu biti zatajene od istorije. Nije dobio mnogo, svega 2,5 godine, izdržat će, kaže, jer ljudi zbog ničeg i duže izdrže. Pitamo ga za ime, zanimanje, odakle je. Ime, smeška se on, ime mu je Novaka od Kosovića. Njegovi su i šavnika do hapšenja radio je u Podgorici, u institutu za izučavanje novije istorije. Ovde sam osmehnu se stražaru upućena prevaspitavanje. Da ne znam što znam i da nije ono što je, kad iz puža izađem. Samo se ti drži mene za graja, Miraš. Prevaspitat ćeš se i opametiti. Za to, moj Kosoviću, nemoj da brineš. O Novaku Kosoviću, a tek što je došao, znamo sve. I da je imao devojku špijuna, i da mu je deda u bunaru, i da je rođen 1950. I da još ima brata i dve sestre, i da je doktor nauka, i da će u spužu biti obućar. Sa Fedin je u spužu već 11. godinu, ubio četvoricu, rodom je iz Stublice, izgubio je jednog sina, ništa više ne znamo. Ima li još sinova, je li mu žena živa, kad je rođen, gde je srpski tako dobro naučio? Šta si pre rata bio po zanimanju, upitak sa Fedina. Sudija, odgovori on, advokat i sudija.
Kad si diplomirao? 29. U Beogradu? A gde bi drugo nego u Beogradu? Nas su onda držali za marvu. Mi svojih visokih škola nismo imali. 2 godine po studijama radio sam kod advokata, kod starog Pusta, ime sam mu zaboravio. Jedno vreme imao sam svoju advokatsku kancelariju u Valjevu, a pred rat, u leto 37. postavljen sam za sudiju u Prizrenu. Po teoriju Miraša Bradovića, poznatog i pod nadimkom, neka Mirašu, molim te, zaustavi ga ja. Povuče me želja da pokažem nešto od onoga što sam od ljuba slušao i da se raspravim sa Safedinom. Da li su, pitam, Šiptari u to doba bili oficiri, poslanici, senatori? Bivali su, ali manjina, odgovara on. Da li su Šiptari bili predsjednici opština? Retko, veoma retko, kaže Safedin. U Đakovičkom srezu, na to ću ja, od 8 predsjednika opština, njih 7 bili su Šiptari. Moguće, kaže Safedin. Da li je pri svakom srpskom sudu postojao šerijatski kadija? Postojao je, kaže Safedin. I on je, kaže, 7 bio šerijatski kadija. Ti, Safedine, malo pre reče da u toj velikosrpskoj vlasti nigde niste bili zastupljeni. Oni su nam, mrzavljno od unu on, zemlju oteli. To nije bila otimačina, već agrarna reforma. Deljena je pre svega pravno ničija zemlja, odnosno takozvana carska meraja. Govorim li istinu, Safedine? Gledam ga u oči, ali on ne odgovara. Ta je carska meraja deljena i šiptarskoj i srpskoj sirotinji. Kolonisti ili, kako ti kažeš, tuđinci, dobijali su isključivo divlje šikare, utrine, ševari i posne urvine. Bijaše li ovako, Safedine? Naši begovi su opljačkani, dočeka on. Istinu govoriš, oko 7000 vaših aga i begova. I moj otac je jedan od njih, živno Safedin. Tih 7000 begova pogubili su zbilja svoje feude. Svaka stopa oduzete zemlje plaćena im je u zlatu i po ceni koju su oni odredili. Je li tvoj otac dobio zlato, Safedine? Dobio je, ali je to ipak bila otimačina. On tu zemlju ne bi ni prodavao da nije bio prisiljen. Kraljevina Jugoslavija je na Kosovu i Metohiji ukinula kmetstvo i čifčijske odnose. Ta je država zavela evropske principe prava i razbila vekovni mrak turskog i arnautskog bezakonja, reče Novak Kosović. A što se tiče iseljavanja Arnauta u Tursku, jeste, razmišljano je o tome. Samo ne zaboravite, ne brinite, to nikad nećemo zaboraviti, odmahnu Safedin. Ne zaboravite, nastavi Kosović, da je taj posao, to vaše preseljenje, Turska ponudila. Turska je na tome veoma insistirala. Valja znati, pričaš nepošteno, ponovo mu Safedin uskoči u reč. Pričam onako kako je, mirno će Kosović. Turci su proterali oko 1000000 Grka iz Carigrada i maloazijskih gradova, a 1915. i 1916. poubijali su više od 1000000 Jermena. Onda su se dosetili da nekoga nasele na ta hrišćanska zgarišta. Učinilo im se da ste vi, da su Arnauti najprikladniji. Turci, gospodine, najbolje znaju zašto su baš Arnaute odabrali. 26. Kraljevina Jugoslavija načelno nije imala ništa protiv. Tu mi kraljevinu odskoči Safedin od stolice ne spominji. Mi smo u toj državi bili testeraši i sirotinja. Pokunji se on i u trenu pričini mi se kao jedan od one dvojice testeraša koje sam upoznao u podrumu ispred Gatačke gimnazije. Šiptari su, rekoh, bili vlasnici bezmalo svih pilana, mlinova, trgovačkih radnji, pekara, hotela i hanova po Kosovu i Metohiji. Govorim li istinu? Mi nismo, na to će on, imali svoj univerzitet, albansku zastavu. Nismo imali svoju državu, svoju autonomiju. I niste, uskoči Miraš, tada silovali, krali, ubijali, rušili, palili, a Brajkoviću, vama su tada mnoga nacionalna prava i navike bili uskraćeni. Mi smo, prekipe starcu, i danas obespravljeni. Mi smo za vas tuđinci, razbojnici, lopovi. Okrećete glavu od nas kao da smo gubavi. I danas, prijatelju, na Kosovu živi sirotinja. Pola nas je nepismenih, pola nas je nezaposlenih. Svako četvrto dete umire nam u pelenama. Šta ako hoćemo svoju republiku? Da li je zločin voleti Albaniju? Ja sam Albanac. Ja smatram normalnim da Srbin, ma gde živeo, voli Srbiju. Našu decu, uzbuđeno lista novine i pokazuje izveštaj o suđenju grupi šiptarskih mladića u Prištini.
Naše studente trpate u zatvore samo zato što su Albanci i što žele da svi Albanci žive u jednoj državi. Je li to pošteno? Je li to pravedno? Zabečio se u Miraša, diše iskidano. Razumem želju Šiptera da se ujedine, ražali mi se na njega. Ja sam to sa Fedine rekao i na mom suđenju, ali nikako ne mogu da razumem. Vi tu svoju sreću, ako bi to i bila sreća, hoćete da osvojite zverstvima pred kojima dah čoveku zastaje. Ja neću, ja ne odobravam što vaše studente zbog parola i pesmica šalju na robiju. Ali ne šaljem ih ja, ne sudimo i mi, nego ko? Planu sa Fedin. Lovci na divokoze i rugovske medvede. Oni, znam ih dobro. Pa i večeras ćemo ih videti na televiziji. Oni noću naručuju ubistva i paljevine, a danju i zatapacirani govornica osuđuju ubice i palikuće, ali neće da ih hapse i kažnjavaju. Hapse decu, svoju rođenu decu, zbog tih parola i pesmica, kako bi lakoumni šiptarski svete zadojili još većom mržnjom prema Srbima i potpalili vatru za nove zločine. Tako se to, moj Safedine, tako se to radi u svakoj mafiji. Upravo tako povika Nova Kosović. Oni isti koji pune zatvore šiptarskom omladinom sutra će da plaču pred Evropom i svetom, kako su to Srbi učinili. Vi to u ostalom već činite, okretnu se Safedinu. A siromaštva vašeg što se tiče, molim vas gospodine, Srbije i Crno i za nokta sasu u razvoj i napredak Kosova. Pola veka, tako reći, dajemo šiptarima i šakom i kapom. A vi? Bolje bi ti bilo upade Miraš da smo davali samo šakom. I odsaćemo tako samo šakom, među rogove. Da ja tebi mater tvoju među rogove opsova neku ugomili. Grlo ću svinjo da ti prerežem. A nu Brajkoviću da te vidimo, skoči Miraš i razgura robijaše oko sebe. Pokaži se, ne laji za leđa kučkin sine. Samo ste tako mučki i naučili. A nu da viđu tog arnautskog junaka koji će grlo da mi prereže. Ide od jednog do drugog zatvorenika šiptara, svakog hvata za vrat i pita da li je njemu pretio. Začudo stražari mirno posmatraju, niko psovku ne priznaje, niko ne zna ko je psovao. Miraš se vrati za sto, a stražar opomenu da imamo manje od sata do početka večere. Parama koje je Srbija poklonila Kosovu mogao je biti sagrađen čitav Beograd, produži Nova Kosović. Arbanaška uprava je međutim gotovo sav taj novac sasula u otimačinu srpskih imanja, u svoje džepove i za raznožavanje. Proizvodnja dece je, molim vas, najveća svetska fabrika za proizvodnju dece danas je na Kosovu. Kako, gospodine, da ne budete nepismeni, nezaposleni? Rađate po desetoro, po tridesetoro čak, pa tražite od siromašne Srbije da to mravinjak uzida škole, bolnice, fabrike. Koliko vi imate dece, pita Safedin. Živih sedmor, odgovori on sa ponosom. Dvoje poginulo, a troje umrlo. A žena, koliko imate? Dve, tri, koliko? To se tebe ne tiče, ne diraj mi familiju. Kada bi Arbanasi svojim kurcem i zločinima osvojili i Beograd i čitav srpski narod saterali na ratno ostrvo, po teoriji Miraša Obradovića, srpski komunisti bi i tada baljezgali o velikosrpskoj hegemoniji i sve se bubetali šakama u prsi da im neko kojeg njihovog legendarnog revolucionara ne naruži kao poručena, ta nas teorija zasmeja i malo razvedri. Ja sam sve do pobede naše slavne revolucije u Skadru imao 60.000 braća i sestara, možda i 200.000 u čitavoj Albaniji. Meni je to sve Hegel oteo, sve je to on poarbanašio. Hegel, čudi se i smeška Nova Kosović. On Miraševe krivulje istorijskih uzročnosti još ne razume. Hegel je moj Kosović školovao Marksa, Marks, Lenjina i Staljina, ova dvojica Duća i Miladina, a ova dvojica Envera Hoxhu i Mehmeda Šehua. Naši komunisti su stvorili albanske komuniste, doveli ih na vlast, a godinama posle rata hranili smo čitavu Albaniju. Ta su naša klasna braća satrla sve što je srpsko u Albaniji i sada nam traže i svu Metohiju, pola Crne Gore, pola Makedonije, čitavo Kosovo. Niko nas od postanja kao Hegel nije nagrdio, zvoni kikot u dnevnom boravku, ali se Miraš ne zaustavlja. Ja sam 74. zaglavio godinu i po prevaspitavanja jer sam rekao da bi na Kosovu trebalo ukinuti arnautske škole, univerzitet, njihovu vlast, zastavu. Tužilac reče da tako ne može po Hegelu, po Marksu zapravo.
a može po tom istom Hegelu, Hegelovac Enver Hođa, da poarbanaši 200.000 Srba u Albaniji, i može ovaj ođe Druškan, pokazana Safedina, da još kuka kako ih ugnjetavamo, kako su obespravljeni, i može rašesti se Miraš, kaže starino, jesu li Srbi između dva rata silovali šiptarke, rušili džamije, premlaćivali vašu decu? Beše li išta od toga? To se nije dešavalo, odgovori Safedin. A jesmo li vas silovali posle pobede naše i vaše slavne revolucije? Ne, ni tada, ali nije sve, čekaj Druškane. A da li smo na sva vaša posleratna silovanja, ubistva i pljačke makar i šamarom uzvratili? Ne znam, smrsi Safedin. Znam da nas nikada niste voleli i da smo za vas uvek bili tuđini. Vi ste bogatiji i obrazovaniji narod. Već je po tome jasno da smo ugnjeteni. To je, viknu Miraš, najveća od laži koje si danas nadrobio. Ne vređaj, prijatelju. Po teoriji Miraša Bradovića, poznatog i pod nadimkom Niče, nikada nisu kulturni ugnjetavali i pljačkali nekulturne. Istina je obrnuta, moja starino. Kako to misliš, upita Safedin. Čovečanstvo je, recimo, trebalo hiljade i hiljade godina da dođe do telefona, aviona, električne struje, do televizije. Koliko li je samo Pitagora, Aristotela, Tesli, Heraklita, Spinoza, Pupina ili Galileja tim otkrićima prethodilo? I sad preko noći sve te izume besplatno, bez ikakvog truda i udela, dobijaju afrička plemena, neki Papuanci, neki Galjegosi, neki Šiptari. Po teoriji Miraša Bradovića, krađa duha, umna eksploatacija upravo je najstravičnija. Ako kaže da i mi jednoga dana nećemo roditi nekog svog Teslu, Einsteina ili Mendeljejeva, vas bi takvi unazadili. Takvi ne pale patrijaršije, takvi ne nabijaju na kolac ljude, takvi ne siluju, ne pljačkaju, ne lažu, ne vade oči volovima, ne ruše grobove, ne kastriraju tuđu decu, ne kote po 30-oro, ne dao mili Bog da namaknete na vrat tu nesreću. Puno ti srce otrova, uzdahnu Safedin. Mi smo častan narod, zaboravljamo brzo zlo i uvrede, a i najmanje dobročinstvo dugo pamtimo. Nemamo svoje filozofe i naučnike, ali imamo... Mi smo i liri. Mi smo od Ilira, priskoči Safedinu u pomoć jedan crnoputi Arnautin iz Gusinja, čije sam pravo ime smetnuo i koji je u spužu živeo po tuđim i ružnim imenom. Tek što je doveden u zatvor, odnekud je procurilo da je on za opkladu, valjda za 2000 dojčmaraka, pojao 200 grama ljudskog izmeta i da je zbog toga, odnosno zbog kocke i neosnovanog bogaćenja, i osuđen. Čim se to saznalo, nesrećni čovek dobi nadimak izmeti. I tako su mu se čak i stražari obraćali. On se prvih dana ljutio, psovao, pretio, nekoliko puta se i tukao sa robijašima, a onda povio vrat i ćutke trpeo rugalicu, svestan da ne može da je zaustavi. Po zlu govorio je promuklo i kao iz stomaka, pa su pakosnici i to povezivali sa onom opkladom. Kaže im bab Safedin da smo od Ilira i da smo pre Srba stigli na Kosovo, kaže im. Ali ga horsko ruganje zaguši i prekide. Ajde izmeti, pecnu neko, da se kladimo u tanjer govana da ništa ne znaš o tim tvojim Ilirima. Ja sam Marvo Repata završio gimnaziju, promuklo zasu izmeti, ne obazirući se na ruganje. Mi imamo svoju staru kulturu. Mi nismo kao što ste vi uzimali ništa od Grka, ni od Rimljana, ni od Vizantije. Mi smo umukni, prodera se Safedin. Ne teraj me da crvenim pred ovim ljudima. Ne razmeći se slepilom pred Aja Sofijom, ni gluvoćom pred Homerom. Tvoji i moji preci bili su zadivljeni lepotom srpske Gračanice i visokih Dečana. Oni su... Toliko su bili zadivljeni da su svecima na freskama zadivljeni, zato su i kraljici Simonidi u Gračanici oči iskopali. Omače se Novaku Kosoviću. To je, snuždeno će Safedin, učinio neki maloumnik. Možda su ga Turci naterali ili podmitili. Arbanaške vojvode su 5 vekova čuvale i sačuvale većinu vaših crkava i manastira po Kosovu i Metohiji. Kosović to ospori. Vojvode Arbanaške, reče on, jesu štitile manastire, ali ne zbog njihove lepote, već zbog svoje koristi. Grožđe, vino, rakiju, med, cenu, 2/3, a ponekad i više, svega sa manastirskog imanja, vojvoda zaštitnik uzimao je za sebe.
Kaluđeri su bili njegovi lični kmetovi, sluge i čivčije. Iguman visokih dečana je morao da putuje u Rusiju i moli zlato od cara da bi platio ucenu arbanaškom vojvodi. O toj i takvoj zaštiti srpskih svetinja sačuvani su mnogi dokumenti, reče Kosović. Mi jedni druge ne razumemo, uzdahnu Safedin. Svak se privezao za svoju istinu. Ovo će u veliku nesreću da se okrene. Istorijska nauka ne raspolaže ni jednim dokazom da su Šiptari potomci Ilira, blago taknuh Safedinovo rame. Vaši preci su po svoji prilici sa Kavkaza ili iz Arabije. I kako to iz ustih on odmače stolicu i skloni moju ruku sa svog ramena. Ja se tada prisetih jednog od pisama koje je pokojni Ljubo slao ruskom caru i uspaljeno krenuh na Safedina. Počeh od Konstantina Porfirogenita, istoričara i cara Vizantije. Taj čovek, rekoh, u 10. veku o Arbanasima ne zna ništa, a detaljno pripoveda o svim narodima svoga carstva. On Arbanase spominje samo uzgred, i to kao neka plemena u Podkavkaziju. Na Kavkazu je dodadoh i danas jedno oblast ime Arbanija. Naklapanja u ilirskom poreklu Šiptara novijeg su datuma i lišana su svakog osnova. Izmišljen je proslo taj mit kako bi Arbanasi sebe predstavili za starosedeoce Balkana i time pribavili tapiju za pohod na srpske krajeve. Prvi Arbanasi stigli su na Balkan tek početkom 11. veka. U tome su na glasih saglasni svi istoričari od imena i ugleda. Albanus je stranac, a Albanija strana zemlja na latinskom. Odakle su ti stranci doputovali? Gurkam na rogušenog Safedina. Mnogi arbanaški starci na Kosovu i Metohiji danas, osmehnem se, pamte jednu zanimljivu legendu. Njihov davni predak je po toj legendi stigao iz Arabije i to krajem 10. veka, kada je u Arabiji bila vlast nekog kalifa Imera, valjda Azeti ili Azreti Imera. Navodno kalif je pljuno, neki kažu šamario, tog njihovog pretka zbog krađe kamile, i on se posramljen sa ženom ocelio u današnju Albaniju. Dok je službovao u Konstantinopolju, ruski konzul Ivan Stjepanović Jastrebov je nekoliko puta boravio u Arabiji i otkrio da i tamo živi slična legenda. Pripalih cigaretu ponosa na tuđe znanje i tuđa otkrića kojima sam se razmetao. Arabljanski neki Arbanas, produžih sa pričom, izbije oko jednom šejku i sa celim plemenom pobegne u tuđinu. To pleme, svedoči Jastrebov, Arabljanina zovu Arnaudima, a na arapskom je Arnaud odbačeni, odrečeni. Otkuda trže se Safedin, nearapsko pleme u Arabiji, pričaš same gluposti, doktore? Otuda ne da dok se zbuniti što se kavkaska Arbanija, koju spominju i Porfirogenit i konzul Jastrebov, u ranom srednjem veku našla u procepu između iranskog i vizantijskog carstva, pa je prihvatila da bude vazal arabljanskom vođi kalifu Aodad Maliku, izgovorih to ime na brzinu i šapatom, jer ne bih siguran da li sam ga pravilno zapamtio. Kad su arapske trupe krenule u pohod na Evropu, kavkaski Arbanasi kreću sa njima. Vizantijski vojskovođa Georgij Manijakis tuče invazionu vojsku Arapa i hiljade njih zarobljava. Taj Manijakis, gurkam Safedina koji se pretvara da je zaspao, pada u nemilost kod svog cara i diže pobunu. Zarobljene Arbanase koristi kao najamnike, ali vojska cara Konstantina IX. Odnese pobedu. Sam Manijakis pogine, a ostatak njegovih plaćenika Arbanasa i ostalih razbeži se po planinama Južne Albanije, koje će svoje današnje ime po tim strancima, Albanima, i da dobije. Još samo još Odunu starac zasoli time da su Srbi pre Albanaca stigli u Albaniju. Nego šta? Primakuh mu se. Srbi su današnju Albaniju naselili 4 veka pre nego što su se prvi Albani, prvi Arbanasi, tamo pojavili. Albanci su stranci koloni, a Srbi starosedeoci. Nikad koloni i došljaci ne nadevaju imena rekama, brežuljcima, planinama, poljima, jezerima ili šumama, sem ako je pusta i nenaseljena zemlja u koju dolaze. U 17. veku, čak na prostoru današnje Albanije, nazivi gotovo svih brda, klanaca, livada ili potoka bili su srpskog korena.
Arnauti su od Srba preuzeli i mnoge nazive drveća, voćaka, cveća, domaćih i divljih životinja, alata, nameštaja, zanata, raznih zanimanja. Teško bolesnicima, ako se razumeši u medicinu kao i istoriju, prekrati sa Fedin moju priču i sa podešenom dosadom zevnu. Nova Kosović me podrža i reče da je i on nešto slično čitao. Miraš zaspao. Stražar pogleduje na sat, opominja žao mu što se primiče vreme večere. Na moju žalost, do tog debatnog stola progura se robijaš Đuro Mačak i potre, obesmisli sve što sam govorio. Taj dobroćudni seljak iz jednog sela kod Andrijevice hvalio se kako je spavao sa ženom nekog arapskog državnika za vreme njegove posete Beogradu. Dojave doušnici vlastima tajnu i Đura zbog vređanja ugleda strane države i sve mi se čini zbog narušavanja bratskih odnosa između Jugoslavije i te islamske zemlje, sprate uz puž na pola godine. Našavši se u društvu sa nama banditima, Đuro je svoj zločin poricao, kleo se da nikad nije bio u Beogradu i da ne zna da li je taj naš islamski brat i oženjen. U njegovu odbranu naravno nismo hteli da poverujemo. Zadevali smo ga i zametali svakojake priče s njim, a sve u nadi da ga nasučemo na priznanje i da čujemo kako se to desilo. Jednoga jutra za doručkom razuzla se njemu jezik, pa mu se omače kako on kod kuće ima mačka koji je težak 29 kilograma. Kako to Đuro izusti, nekomu mauknu za leđima. Prihvatiše još dvojica, trojica kažnjenika, a za njima i ostali. Mijau, mijau, zavijala je trpezarija. Đuro se našao u čudu. Umjesto da povuče laž, on je ponovi jurnu da se pesnicama razračunava sa tim uspaljenim čoporom. Dobi nadimak mačak i čitavo vreme boravka u spužu, pratilo ga je to rugajuće maukanje. Progura se, reko hon do stola, pruži mi ruku i reče. Čestitam, doktore, skresa si limoniju živu živcijatu istinu. Mjau, puče iz desetina grla Đuru mačku za leđima. Nogi su oponašali mačije frktanje i prežanje. Dobro si rekao, mačak, baš dobro iskoristi sa Fedin trenutak kad se ruganje primiri. I ova doktorova priča je, sve su prilike teška, taman 29 kilograma. Mijau, mijau, opet se prolomi. Ja sam planuh u licu od muke od Ljuba Božovića slušao i on mi je pokazivao neke stare knjige, koje kažu da su prvi, takozvani dorski prepevi Ilijade i Odiseje, pisani jezikom koji je veoma blizak srpskom. Da su srpske reči u korenu jezika starih kopta, onog naroda koje je zidao egipatske piramide Babsa Fedine. Pokojni Ljubo imao dokaze da je srpski najbliži sanskritskom, u nauci priznatom za izvor i pramajku svih indoevropskih jezika. Crtao je dugačke tabele pa ih popunjavao sanskritskim i srpskim rečima. Ta podudarnost i ta sličnost nije slučajna. Ljubo je Babsa Fedine govorio da je Bizmarkova majka bila Srpkinja iz Lužice i da nije znala nemački, jer je čak i tada polovina Pruske bila nastanjena Srbima. Taj veliki narod sveden je danas na svega 300.000 ili 400.000 lužičkih Srba. I šta sad, povukog za rukav Safedina? Da prigrabimo egipatske piramide? Da za Srbima proglasimo Homera? Da silujemo, palimo, rušimo i otimamo po Nemačkoj? Tvoja stvar, to se mene ne tiče, odbrusio on. Kad su Ljuba Božovića mučki iz mraka ubili u Đakovici, niko od Šiptara nije došao na sahranu. Ali jesu sa Fedine mnogi udovici pismeno izjavili saučešće, samo što nisu smeli da se potpišu. Od koga nisu smeli, Babsa Fedine? Koja to vera, čija pamet i koja ideja vekovima već prisiljava jedan čitav narod da se ogrće stidom i zločinom? U šiptarskom, u srpskom, u grčkom, u svakom žitu puno je nerodice i kukolja, odmahnu Safedin. Večera, povika stražar. Slušaj, Safedine, probudi se, Miraš. Ti hoćeš moje Kosovo, a ja ti ne dam Kosovo. Šta ćemo? Da budemo ljudi i da kao ljudi živimo zajedno. Pazi, razmisli dobro, starino. Ako hoćeš da živimo kao ljudi, moraš se odreći silovanja, otimanja, paljenja, poseta manastirima sa džepovima punim govana, trovanja bunara, razmisli. Ako daješ reč, ona je obavezuje. Ovo će u goleme jade da se izokrene. Senka straha zaigra
kao uveli list na žutom licu sa Fedinovom. Mi se ne razumemo. Mi jedni drugima ništa ne verujemo. Mi se skotski mrzimo. Nekad smo se rođakali, a sad se... Rođakali, podviknu Miraš. Ne do Bog, nismo nikada. Jesmo, rođakali smo se, Bradoviću, budi kao Vojvoda Marko ili kao Marko Miljanov. Zagrli nas u svom srcu kao ljude. Ne govori i ne misli da smo svi ološ, razbojnici i da samo umemo da se kotimo. Umemo mi da se poklonimo junaštvu, čojstvu, kumu, komši i prijatelju. Umemo mi... Pa što ne pokažete kad umete? Prekide ga stražar. Brani li vam neko? Ajd večera. Brani, bezbeli da im brani, veselo će Miraš i odmah osjeti da je na brzinu smislio novu teoriju. Nema više onih Arbanasa o kojima je pisao i sa kojima se svojatao i okumljivao Marko Miljanov. I njih je Hegel istrebio, naglasi zadovoljno. Hegel, Hegel, preko Marksa. To se samo po sebi razume. U doba Vojvode Marka, ko u ono doba vodi vaša plemena, vaše fisove, čestita starino, prijateljski upita sa Fedina. Malisore tada predvodi. Čekaj malo, Malisore predvodi. Imena su nevažna, žuri, Miraš da stigne započetu misao. Na čelu svakog šiptarskog plemena tada su najbolji. Najbolji junaci, najugledniji starci iz najboljih familija. Onda je Hegel, po teoriji Miraša Bradovića, poznatog i pod nadimkom Niče, drug Hegel je najbolje proglasio za najgore, a najgore za najbolje. Ovo okolnost sa sasvim ispustio iz vida, oprosti mi, čestita starino. Hegel je... On je osmehnuo se i sa Fedin, taj tvoj Hegel je, čini mi se, preuzeo vlasti u Srbiji. I te kako, i još kako, obradova se Miraš neočekivano ispomoći. Hegel je i nas na isto rešeto prosejao, pa još i na gušće, na najgušće, na tanjevinu, tanjevine procedi. Hegel nas je skupa nagrdio. Mnogo smo se omrzli, prijatelju, mnogo, ne mogu od žalosti ni da se ovim tvojim šalama nasmejem. Šalama, ljutnu se Miraš. Ovo nisu šale. Neka nam sjaše Hegel s vrata i neka pusti da se najbolji dogovore. Neka dopusti drug Hegel da se nas dvojica dogovorimo. Danima posle ovog razgovora Miraš Bradović se izdvajao od ostale bande i koristio svaku zgodu da se osami sa starim Safedinom. Pričali su satima, ne znam o čemu, ali jedno neobično prijateljstvo tada je započelo. Neobično jer je klackalica zastala pa se i povratila baš u momentu kad je bila skliznula na stranu otvorene mržnje i nepodnošenja. Kao da je ona olujna prepirka nešto među njima i u njima pročistila. Dopisivali su se nakon Miraševog izlaska iz zatvora, sve do februara 1984. kad je stari Safedin u Spužu preminuo. Miraš ode iz Spuža u julu 1982. a ja 9,5 mjeseci iza njega. To vreme promače brzo. Ne, to se meni danas samo pričinjava. Živo se sećam svakog dana, svakog sata, dugog dana i predugog sata. Brzi i kratki postali su tek kad sam 6. maja 1983. zagrlio Milicu, leđima okrenut metalnim vratnicama Spuškog zatvora. Zločiniti od zla se braneći, tu zločinstva nema nikakvoga. Srećan sam, naravno da sam srećan, kaže Milici za večerom. Ona mi ne veruje, krije od nje neku patnju, pokreti, govor, pogled, osmeh, poljubac, sve me odaje. Šta je to, pita ona do kasnu noć, mjesecima već zapisujem. Ako se sećam Prizrena i Đakovice, onda su to i njene uspomene. A njene su, kaže, i moje Spuške godine. Zašto se ne poverim i njoj, već samo hartiji? Volim je. Moli, da ništa ne krijem, da i najružniju misao svoju sa njom podelim. Želim to, ali ne smem. Kako da joj priznam da je prokletstvo u mojoj krvi i da eto, ni njenoj ljubavi i svojoj sreći ne mogu da se obradujem. I da je neka bolesna toplina u mojim mislima okrenutim zatvoru. Ti si slobodan, mi smo slobodni, poskakivala je ona od sreće onoga jutra kad me je dočekala pred Spuškim pedemima. Meni se međutim tada plakalo. Ja sam se okretao prema kamenim visovima Spuža, odjednom žaleći za nečim što sam tamo ostavio. Što je najčudnije, ledena jeza neka mamila me da se povratim, da još koju noć tamo provedem, a u isti mah požurivao sam Milicu da što pre stignemo do auta, gonjen strahom da će se stražari nagnati u poteru i odvući me tamo gde sam podsvesno želeo
i čega sam se užasno plašio. Bežao sam ne od spuža, već od sebe. Bežao sam od Mireševog predskazanja da je zatvor, da je svako ljudsko stradanje neka crna magija, opijani, zavede, očara. Nisam pobegao. Hoću da zaboravim, ali zaboraviti se ne može. Izašao sam iz spuža, ali je spuž ušao u mene. Iznutra u duši i pameti opasale su me njegove zidine. Noći nema da ne vidim sebe kako pletem sepete ili grebem po zidu samice, ne bi li mi se neko iz susednog groba odazvao. Sanjam Pajsijeve molitve, onaj klozet sa Velizarovim preklanim grkljanom, onaj hol za posete i trenutak kad je neko nabacao sev na pobetonu i jurnuo na Milicu da je siluje, a Milivo je iz Velimlja raspolutio mu glavu ušicama od sekire. Sanjam sebe privezanog za stablo kruške u Osmanovićima, a Murat u čanak namuza mleko i privodi jagnje podame. Sanjam da Tito još nije umro, da boluje i od straha se preznojavam, da Mirašu seku jezik u menzi, da preskačem u zatvor preko zidina, da me stižu gluvi kuršumi dok bežim iz zatvora, da je Halid Beriša dobio šugu i da je u drugom stanju. Sanjam nagog pašu Solunskog sa usnom i naočarima tužioca Tasića. Sanjam da je Ljubo Matičar i da kolje braću Dauta i Efendiju. Nemoj, nemoj, Efendiju, vrištim u snu. I da mene sa Mirjanom, a ne sa Milicom, venčava. I tako iz noći u noć i od sna do sna košmarno se mešaju fantazija i proživljeno. A danju kad ne sanjam, čekam da istekne Miličino radno vreme od 7 ujutro do 3 popodne. Pišem razglednice i pisma u spuž. Pišem ovu ispovest. Isecam konkurse iz novina, tražim posao. Ti što nude posao, traže biografiju. Podatak da sam 10 godina proveo u zatvoru, ne mogu da izbegnem. Ali znam sve i kad bih mogao da prećutim taj izgubljeni deo svog života, ja to ne bih učinio. Da li se ponosim zatvorom? Bio bih srećan da ga nije bilo. Bio bih nesrećan kada bi ga se postideo. Ja sam u spušu upoznao i zavoleo mnoge dobre ljude, kradljivce, palikuće, ubice, prevarante, ali dobre ljude i svoje prijatelje. Prijatelje koje mi je odabrala sudbina i ja ju na tom izboru ne prebacujem. Jednom je u spužu otac Pajsije rekao, čovjek je najviše čovjek dok je u zatvoru. Mislio sam tada da je poludeo, pa i kad je slobodan svaki prefinjeni duh beži od banalnosti i jeftine sreće, povlači se u samoću i traži neku ćeliju za sebe. Čovečanstvo su najviše zadužili oni koji su najduže patili i najteže stradali. 27. Zatočenjem s puškim ja nikoga nisam ni usrećio ni zadužio, ali u Pajsijevim rečima sada nalazim poneko zrnce neobjašnjive istine. Osjećam zapravo slast čemera i ne priznajem da sam u spužu i ništa sasuo svoje najbolje godine. Možda i moram tako da osjećam jer budućnost traži taj oklop obmane. U njoj nema mesta za onoga ko priznao sebi da je bio mrtav čitavu deceniju. A upravo sa tim užasnim beznađem da se vraćam iz mrtvih sudario sam se prvog dana po izlasku iz zatvora ugledavši Miličine i Ljubove sinove. Nijednog nisam prepoznao. Boško završio gimnaziju snažniji i visočiji od mene. Očeva građa, majčina kosa i osmeh. Srednji vojin navršava 17, a ja ga zapamtio kao đaka prvaka, koga sam da ga ne tuku šiptarska deca sačekivao ispred škole. Najmlađem Komnenu prve dlačice muškosti nagaravile brkove, a onda je tek učio da hode i govori. Gde sam to ja i zašto boravio, dok su deca izrasla u vojnike i muževe? Dužinu svog progonstva i života prepoznah i na Sikter Efendiji. Ostavio sam krepkog starca, zatrkao sipljivog i pogorenog Halila Barbarića, koji ni uz pomoć štapa nije mogao da me prati do Ljeskovine. A u Ljeskovini, vidosavino lice i šarano brazdama, strunula drvena krstača na grobu njenog pokojnog muža, a mog strica Danila. Ja više nemam ni dedova ni stričeva, a nisam, iako bih to po godinama mogao biti, ni deda ni stric ikome. Iščekala u visinu i odavno rađa šljiva koju sam ja zasadio 3 dana posle sahrane đeda Lazara. Kako vreme leti, starim, a ti si baš ostario, kažem Efendiji po povratku iz Ljeskovine.
Ja sam, sinko, starost ostavio iza sebe. Niže on brojanice drhtavim prstima. Mene ubrajaju one koji već dodiruju kraj. Ne pamtite tako malodušnog, čika Halile. Malodušnog? Pa zar ja pokazah išta slično i zar ti ličim na nekog ko je mrtav za radost i uživanje? Radost i priznanje da je došao kraj i ne idu jedno s drugim. E, moja avetinjo, progovori iz njega onaj nekadašnji i davni Halil Barbarić, koji kad bi bio grubog jezika u duši bivao najnežniji. Najdraža je posljednja čaša vina i najslađe voće kad ga nestaje. Blizina smrti ili slutnja smrti ipak mora da ožalošćuje. Kao što je smrt meni na umu, trebalo bi da i tebi, odgovori Efendija. Nepozivano si, ne proziva Allah prema godinama. A osim toga, niko najzad nije toliko star da se ne nada još kojem danu. Tačno, čika Halile. Ali nada slabi pred saznanjem da su dani preostalog života proređeni. Neću da kažem da je to slučaj sa tobom, nego samo... Samo ti mene uteši, dočeka Efendija. Smrt nije nikakva budućnost pre kojoj moramo da strepimo. Smrt je od rođenja našeg stalno sa nama i za nas. Svaki proživljeni dan, svaki proživljeni sat, ona odmah grabi svojim rukama. Već je u smrt pretvoreni sav naš dosadašnji razgovor. Ne možemo da ga ponovimo, ne možemo da ga uživimo. Onda uzalud živimo, rekoh uplašeno. Uzalud, sinko. Žive oni koji nanose patnju i bol drugima. Uzalud žive i oni koji ništa ne rade. A uzalud je vala život i onima koji rade ono što ne znaju. Ja sam jedan od tih, prosto izlete iz mene. Ja sam lekar koji je 10 godina savio i pleo pruće u zatvoru. Nijedan čestito obavljeni posao ne ponižava. Mudri Kleant, učenik Zenonov, vukao je vodu i navodnjavao bašte. Pa i Hristos, zar je Isus manji zbog toga što je bio drvotelja? A zar je dočekah ja Kosovo mojim pletenjem sepeta postalo manje porobljeno? Ako nije, robijao sam uzalud. Robijao si uzalud, uzbudi se starac. Ako ne shvatiš da je sloboda odavno propala. Šta se tebe tiče pravda i nepravda, smisao i besmisao kad već znaš, kad svi znamo da je država dopala u razbojničke ruke? Što da ti uman čovjek razbiješ glavu? Tako je prijatelj pisao Marku Katonu, nemoj da i ja tebi zborim uzalud. Imaš ženu, imaš decu i još ćeš ih imati. Produži krv, umnoži sebe. Kao samotnjak i sužanj, nećeš pomoći ni sebi na Kosovu. Danima vrativši se u Nikšić, razmišljam o tom razgovoru sa Efendijom. Ne tražiti krivce, ne kažnjavati krivce, priznati nemoći, razmnožavati se, to mi taj mudri starac savjetuje. Da budem arvinski trpeći i gospodarima pokoran, da budem ravnodušan prema sudbini, da ništa ružno čak ne poželim svojim učiteljima, kako bi rekao otac Pajsije. Zašto onda da se razmnožavam? Zašto rob da rađa nove robove? Nadali se to Efendije u nekog Spartaka koji se još nije ni rodio? Mudro možda jeste, ali je i nepošteno. Stid me i same pomisli da ljubovoj i miličinoj deci, da svom potomstvu koga još i nemam, u Amamnet prenosim svoju osvetu za svoje Kosovo. To je moja osveta. Tamo su ubili Jastrebova, udavili Mitra, na komadiće i sekli Crđona. Osveta je blaga i preblaga reč, čika Halile. Kosovo nam je svima očinji vid, oče Pajsije. Zbilja, šta je meni Kosovo? Evo me u Nikšiću, u ženinom stanu, živim od ženine plate, buljim u ruševine kule u kojoj su nekada potučeni i besni mušovići begovali. Sve je tuđe oko mene. Nemam ni svog stana, ni svog staništa, ni posla, ni zavičaja. Selo Jugovići, gde sam rođen, od rođenja moga ne postoji. U selo Osmanoviće, gde sam odrastao i gde su me bili potučili, više svraćati ne smem. Ja sam njih, poručuju mi Osmanovići, moji Osmanovići, na Kosovu osramotio. Ne znam gdje mi je majka Ljubica sahranjena, a ne mogu obići ni grob pomajke Rabije, jer sam zločinac, izdajnik. Sve sam zbog Kosova izgubio. Roditelje, detinstvo, groblja, čak i svoje zanimanje.
Zbog Kosova sam postradao na Kosovu i prognan sa Kosova. Zbog Kosova sam izgubio i Kosovo, Jugovići, Osmanovići, Gacko, Sarajevo, Alija, Ilija, Ljeskovina, Prizren, Spuž, Nikšić. Da li je krug zatvoren? Kraj se sastavio sa početkom i sad sam ponovo bez ičega na ničemu. Je li ta staza koju sam prešao moje Kosovo? Pa zar bez ovog da ostanemo, prinosi mi Boško neku monografiju. Zar da nam ovo otmu i unište Šiptari? Rasgledam freske iz kosovskih crkava i manastira. Promiču sveci, anđeli, scene strašnog suda, gospodski krtitori, mali Hristos koga mazi majka u visokim dečanima. Likovi zadužbinara naših srednjovekovnih kraljeva i careva naročito me uzbuđuju. Na plećima i motora Vizantije, na ruci Vizantijska crkva, na grubu Vizantijski orao. Svi su visoki, vitki, snažni, koštunjavi. Svima lice liči na Hristovo. Svima u oku žar jedne mlade i zdrave rase koja zida na temeljima duha Grčke i Vizanta i koja hoće i može da nadvisi svoje uzore i učitelje. Iznenada među te kraljeve i careve zavuče se odnekud Halid Beriša, onakav kakvog sam ga u Spužu dok je bio freska zapamtio. Progovori. Sve je moje na Kosovu, ispod Kosova, nad Kosovom. Ja kažem jo, nemam nikoga, a on kaže ima tri žene, 18 dece, 5 kuća koje je oteo. Njegova deca, njegovo Kosovo. On će da pobije, poruši i popali sve što ne voli na Kosovu. Neće nam, kažem, Bošku uzeti Kosovo, već su ga uzeli. Nisu planu momak i neće nikada. Te freske, te manastire, to blago, muce i lista monografiju. Ja sam, Boško, sve te crkve obišao. Svih 800, začudi se on. Zar ih je toliko? I ja se začudih. Toliko ih je bilo, čika Ilija. Većinu su porušili Turci i Arnauti, ali ih nisu porušili u nama. Mi ćemo ih ozidati ponovo, kaže sa odlučnošću koja mene zbunjuje. Ja svake godine preko leta tamo odlazim. Ja sam... Ništa, i ti ćeš i kao i mama da mi se izruguješ. Reci slobodno, ponudih mu da sedne pored mene. Ja sam u snu sa kraljicom Simonidom razgovarao, a razgovarao sam i sa carem Lazarom, merka me s nevericom zažagreno. Šta su ti kazali? To je tajna, ja to odati ne smem. Samo znaj da će nas nestati ako ne vratimo, ako ne osvetimo. Pa Kosovo nije prestonica naše države, već prestonica naše istorije. Ono nam je izvor, ono je sveto. Tamo je moj otac poginuo, povika hirovito, ustade. Tamo je on. Samo ga usmrtili Arnauti, ali nije poginuo. Mi, čika Ilija, ne možemo poginuti na Kosovu. Uglasom mu vera oca Pajsija da se na Golgoti ne umire. Zamišljam kalpak i čelenku na Boškovoj glavi, oklop na prsima, a u ruci barjak carski sa kojim je nekad davno jedan drugi Boško krenuo na Kosovo i sa ocem i još 8 brata kraj sitnice poginuo. A zamišljam ovoga momka i kao Dušanovog oklopnika i kao jednog od onih vitezova što ih omami mlado vino po tvrđavom serom, pa odustadoše od opsade i kao gardistu kralja Vukašina koji se podsmeva svojoj smrti dok preko krvave marice vodi konjanike u poslednju i nepotrebnu seču, jer bitka je već izgubljena. U isti mah zamišljam Boška i kao živopisca u Dečanima i kao monaha u Hilandaru i kao sudiju carskog u Skoplju i kao zakonodavca koji posrbljuje Justinijana i kao zidara Gračanice i kao vaspitača koji mladom careviću Dušanu Stefanu predaje ratovodstvo Aleksandra Makedonskog, Homerovu Ilijadu i etiku Aristotela. U pravu su genetičari, nasleđuje se i gordost i ponos i stas i dar graditelja i zamah ratnika i duhovnost kaluđera i tananost pesnika i slikara. Nasledio je Boško i večitu gotovost na žrtvu, neodgovornost prema svom životu, veru da on ne može poginuti na Kosovu. Hoće da osveti oca, da podiže mrtve crkve, da studira vizantiologiju. Ali ne, ne, jedna drugčija misao me zaustavija, glava tužioca Momira Tasića, za njiha se,
na Boškovim ramenima. Gapo bas muri. Da li se i to nasleđuje? 5 vekova nosili smo i podnosili Aziju i mi smo po tim kamenom umoreni. Mi smo podaničko semenište turskih vezira, aga, paša, subaša, hođa, derviša, najljućih janičara. Mi smo rasadnik slomljenih i poniznih. Jastrebo piše da su na svakog bajrama i kad god im je bilo dosadno pa su želeli da se zabave, đakovički ernauti glavnom ulicom jahali. Potom je Akrep Islamski imao je pravo da nas istera iz bračne postelje i da nas u njoj odmeni. Za to vreme mi smo šetali njegove opanke. Prošetaj mi, rajo, opanke. To je značilo da muž ili brat ili otac nazove obuću gospodara i hoda oko kuće dok osmanlija, arnautin ili potučeni rođak ne privede kraju uživanja sa ženom, sestrom ili ćerkom rajetina. Sve smo to trpeli uz gusle, gasili poniženje Nemanjom, Dušanom, Obilićem, Jugovićima, Hajducima. Lagali smo sebe da smo ono što nismo i što smo bili davno u sećanju. Mi smo pšenica 5 stoljeća gaže na kopitama pejgamberove kobile. Mi smo ono što je od nas ostalo. Ne, mi smo i manje, mnogo manje od toga. Na vršilište su posle svega navedeni novi i odmorni pastuvi da dotuku i dogaze. Nikada neću da zaboravim. Hladno mi i ogrnut sam ćebetom dok ovo zapisujem. Bilo je to u hercegovačkom selu Prebilovci u avgustu 1968. Žeđ me nanala u kuću Petka Buluta, a starčeve suze naterale da duže ostanem. Zateko ga da kleči na zemljanom podu ispred gomile sveće i jedne male ikone. Večni pokoj podaj, gospodi, usopšim rabom tvojim, i sotvori vječnuju pamjet moje djeci, mojim roditeljima, mojoj braći, mojim stričevima, mojim... Sotvori, gospodi, vječnuju pamjet Slavku, Jovu, Mileni, Ruži, Veljku, Anđelku, Slobodanu, Slavojki, Radojki, Milanu, Milutinu. Suza je suzu prestizala dok iščitavo imena sa nekog dugačkog spiska ispred sebe. Javih mu se tek kad završi molitvu, a on povi vrat i reče, vodi me. Mislio sam da neko od vlasti iz Mostara ili Čapljine. Kasnije kad razbi sumnju i kada se otkravi, zamoli me da odem do onog ćoška i da sveće prebrojim. 139, dobro si sine izbrojio. Skupio se u guku nesreće. 139 mojih grobova. 139. Na taj isti dan, 6. augusta 1941. Hrvatske ustaše iz Međugorja pobacale su u jamu Šurmanci 139 buluta. Poklali su sve bulute, samo je Petko pretekao. Prepisao sam tada taj spisak i sada prepisujem. Poklali su 4 novorođenčadi, 21 dete mlađe od 5 godina, 17 mlađe od 10, 24 mlađe od 15, 23 mlađe od 20 godina. U jednom danu i u samo jednoj familiji nož je 89 dečijih grla presekao. Ne činim greh i laž, kazujem, ako ovako sabiram. Zaklano je još toliko budućih brakova, 3 ili 4 puta više nerođene dece, pa njihovih brakova, pa njihove dece. U bratstvu Bulut je toga jutra zaklana budućnost jednog naroda. A jama Šurmanci, samo ona progutala je 12.000 Srba iz Hercegovine, a još 1200 šurmanovačkih jama je od Rine pa do Velebite i Cazinske krajine, a Jasenovaca, Gradiška, a reke, a krčane, a kuće, a pojate, a crkve, u krematorijume pretvorene. Ni to nije sve, ime i gore. Spisak svojih mrtvih Petko Bulut ne može nigde da objavi. Za tu i sve takve... Pomen smrtovnice zatvorene su knjige i novine. 3 godine je Petko Bulat proveo u Zenici u zatvoru zato što je imao i pokazivao još jedan spisak. Onih koji su pohvatali Bulute, povezali Bulute i odveli Bulute do jame, a nikada im nije suđeno. Taj su mu spisak oduzeli. On ga je opet sastavio, oni ga opet uhapsili. On ga preselio u pamćenje, krišom pali voštanice u svojoj kući jer ni crkve nema, i nju srušile komšije, a kamenje bacili u šurmance, na poklane. Večni pokoj podaj, gospodi.
Moli Petko Bulut i to molitvom raspiruje mržnju, zabada trnje u zdravu nogu i perfidno protura velikosrpske stavove. Moli ako je još živ, iako nije prošpijan drugovima iz Mostara, Sarajeva i Čapljine, Gojko Keserović iz Gacka samo se jednom pomolio. Na ponikvama visoravni iznad varoši očitao opelo za decu Šumadije, za golobrade seljake i đake koji su mobilisani krajem rata i sa barjakom kralja i otačbine kod Gacka zarobljeni i na toj visoravni streljani. Sedmicama su iza toga njihove nesahranjene leševe, izdajnik bi postao i onaj ko bi sahranio izdajnike, razvlačili vuci, lisice i gatački kerovi. Gojko Keserović je odslužio molitvu oglodanim kostima braće i sutradan likvidiran. Koliko je, pitam se, potomstva našeg na ponikvama ugašeno i zbog čega? Gubitak je manji, dosta manji nego da su iznad Gacka poubijani Šiptari. Oni su gušće i brže razmnožavaju, ali te đake i čobane šumadijske ne bi ni pobili da su oni bili Šiptari. Više od 10.000 balista koji su tokom čitavog rata tamanili Srbe na Kosovu i Metohiji zamoljeni su na kraju da priđu partizanima. Sve im je oprošteno. Kažnjeni su jedino time što su prišili petokratku tamo gde beše albanski orao sa fašističkom sekirom. Geni pamte strah. Da, i strah se nasleđuje. Kućeš Boško na Kosovo, mi smo biološki iznureni. U Prebilovcima su te klani zaigrali prvi poratni svatovi. Ja sam jedina nezaklana budućnost u Jugovićima, a moji svatovi, njih sam dočekao u zatvoru optužen i osuđen zbog velikosrpske hegemonije. Petko Bulut i ja smo potužiocu Tasiću povampireno Dušanovo carstvo i od nas su svi na Balkanu ugroženi. Nikad ostane sam na Kosovu i Arbanasi razdreše gaće, iznad njegove ćerke i unuke, Momir Tasić neće baciti knjigu Ivana Ljevina. Neće. Mi smo i mentalno obogaljeni. Gledam preksinoć na televiziji drug MM i drug FH ili drug Čakmak Paša, sede u čelu dugačkog stola i nešto ćaskaju. Revolucionarno lice Šiptera FH je lice Paše preozbiljno i nadmeno. Revolucionarno lice Srbina MM je kao Pašinog sobara rastegnuto u naklon i ulagivanje. Uključene su samo kamere, a ne i mikrofon, pa se ne čuje o čemu razgovaraju. To do duše i nije razgovor. FH samo ćuti, mršti se i ponekad klimne glavom, a MM ga povlači za rukav, meškolji se na klupi, briše znoj sa čela i blaženo se osmehne svakog trena kad mu se pričini da je rekao nešto Paši svom po volji. Zašto se FK mrštio? Čime je to srdio Pašu njegov posilni? Naravno da je ogromna većina Albanaca privržena misli i delu druga Tita, ali je strašno neshvatljivo da je i šačica huligana skrnavila lik druga Tita. Oprosti, druže F, to se tolerisati ne može. Zamišljam u nastupu one moje stare bolesti da je MM rekao. Pa i ta nasilja nad Srbima, u redu, pregoni štampa i ja sam za to da je učutkamo. Ipak ima grubosti, oprosti ih te doh reći devijantnih ponašanja. Jeste, svakako, druže F, ti to osuđuješ, dobar ti je bio onaj govor u Prizrenu. Ali nemoj ti da udaraš po velikosrpskom revanšizmu i nacionalizmu. Zapravo, udaraj i ti. U stvari, prepusti meni i ostalim srpskim drugovima koji su pokazali. Osloni se na nas, reci šta želiš i mi ćemo... Da, naravno, mi verujemo u albanske zdrave snage. Hoćemo. Dobit ćete i pare i proširena autonomna prava, ruku na srce. Albanci imaju svoju republiku, a Srbije nemaju. Nemoj, druže F, pogrešno da me shvatiš. Srbija nije baš ravnopravna sa ostalim. Naime, jeste ravnopravna i svakako da nećemo nasesti propagandi srpskih nacionalista, mi ćemo njih. Znaš već kako mi to radimo. I tada mu je Paša FH klimoglavom odobrio. Unuk moj studira, zamisli, druže F, taj me Scott nazvao izdajnikom. Zamisli, kaže da sam ja heroj Albanije, a izdajnik. Razumi, nije ni meni lako, ali Paša nije razumeo, nego se namrštio. Beskompromisno i nepokolebljivo odam principijelnim stavovima naše partije o rešavanju nacionalnog pitanja u Jugoslaviji i zavetovan drugu Titu i našoj revoluciji
Ja sam, seti se druže F, kako smo mi srpski drugovi slamali srpsku hegemoniju, i paša se setio i odmah se odobrovoljio. Ja sam glasao za to da se 200.000 kosovsko-metohijskih Srba protera u Crnu Goru i Srbiju. Oprosti, mislim na ovaj ostatak Srbije, na Pomoravlje i Šumadiju. Ne računam ja, ne boj se druže F, Vojvodinu u Srbiju, zapravo ona jeste, ali i nije. I FH mu smeškom odobri. Ja sam oktobra 1944. naredio da kod Smedereva streljamo 527 zarobljenih novinara, advokata, pisaca, studenata i sudija, jer su rat proveli u okupatorskom Beogradu, učili školu, radili, primali platu dok smo mi po šumama. Kako suđenje? Nije bilo suđenja, nije ni smelo biti. Mi smo kod Zidanog mosta smakli 20.000 svojih izdajnika. Mi ih i dana hvatamo i smičemo. Likvidirali smo tolike naše intelektualce, sveštenike, oficire, trgovce. Ja im ni broja ne znam, nismo ni brojali. Paša je i dalje zadovoljan. Ja sam lično, samo u jednoj beogradskoj ulici, počistio više srpske reakcije nego što si ti balista na čitavom Kosovu. Omačemo se i FH se smesta na mrgodi. Naime, sasvim je u redu što je balistima oprošteno. Mi smo odmah razumeli i prihvatili humanu i revolucionarnu strategiju druga Tita, da od neprijatelja moramo stvarati prijatelje i da su ti ljudi u suštini veoma odani našoj stvari, ali su ogorčeni na srpsku hegemoniju. I FH je klimnuo. Ja sam druže F dao sve od sebe za naše zajedničke ideale. I eto taj skot od unuka i neki pisci i neki mračnjaci srpski sad šire glasine da sam izrod svog naroda i da sam ja pripremio teren za genocid i ove strašne zločine na Srbima po Kosovu. I obligazno jer sve FH veoma, veoma namrgodi. U stvari, hoću reći, nacionalisti srpski kažu da je to genocid, a ja mislim kontrarevolucija, zapravo nije u redu da šačica albanskih huligana, zavedenih svakako zavedenih, nije u redu da sklanjaju slike druga Tita i kaljaju ono što nam je najsvetije i što jeste, tih devijantnih pojava je sve manje. I albanske zdrave snage će svakako dobiti i ovu bitku, kao što će uveravan te druže F, da neće sedeti ni ovoga puta skrštenih ruku, ni zdrave srpske snage. Jer one nisu nikada, mislim čak da je srpski nacionalizam sada najopasniji, on ispoljava želju za revanšom, za isterivanjem pravde i neke, uveravam te druže F, da ti genocidni snovi i mržnja neće proći i mi ćemo po toj aveti srpske hegemonije žestoko da udarimo. Sreća je obasela revolucionarno lice druga MM, jer se tog momenta revolucionarno lice druga FH potpuno razvedrilo. Kamera ih više nije slikala, a ja sam dugo još zgađeno buljio u ekran, kao da čitav monolog druga MM nisam ni izmislio. Ne mogu da čitam, ne mogu da sedim, ne ide mi se ni u krevet. Milica je odavno zaspala. Počinjem pismo Mirašu, ni rečenicu ne umem da sastavim. Odlučih, ići ću u Martiniće, da ga potražim. 3 dana kasnije zatekne Miraša u seoskoj krčmi. Raspričao se, sto opkolili slušalci. Smestim se podalje, Mirašu iza leća da me ne vidi. Lopov to međutim radi drugčije, upao sam u sred teorije i ne mogu da povežem o čemu govori. On u pljačku odlazi pošteno i prsimice. Rizikuje život, rizikuje zdravlje, rizikuje slobodu, ako ga uhvate. I nikad, kao Mileta, ne traži da bude slavljen i da mu kličemo. On sebe ne smatra našim oslobodiocem i spasiocem, niti baljezga da nas je zadužio. Po teoriji Miraša Bradovića, lopov je od moga rođaka Milete mnogo pošteniji. Svi mu se smeju, a on zaredom iskapi 3 čaše rakije. Priđoh i potapška ga po ramenu. On lenjo iskrenu glavu i kao da me odmah ne poznade. Tek kad progovorih, skoči i zagrli me. Ovo vam je, ljudi, moj drugi iz Puža, rednuli ga Arnauti 10 godina, za galami Miraš. Ovo mi je kum. Ja sam ga, ljudi, u zatvoru venčao, ja i nesrećni kaluđar Pajsije. U širinu i dužinu sve prepričava. 5 je meseci koringa ja otkako sam izašao, što ne dođe, što se telefonom ne javiš. Ne stižem, pravo da kažem, pritisli poslovi.
Bio sam u Sarajevu, u Trebinju, u Kragujevcu, letos po plažama od Budve do Ulcinja, a prekjuče sam ti tek iz Beograda. Poslovi, grdan je od posla, sve mu po jeziku iskočili žuljevi, pecnu ga jedan komšija. Ovo što ja radim, radosno će Miraš, ne može se platiti nikakvim parama. Ja jedan na njih 500.000. Vrti glavom, ali ne pojašnjava, mami našu znatiželju. 5.000 je doktora nauka koji su na Marksu doktorirali. Oseti Miraš trenutak kad će da nastavi. Još je 200.000 onih koji deru debele plate i drže važne položaje zbog toga što tumače šta je Marks mislio. Još je najmanje 300.000 onih koji u sve to veruju. Ja jedini idem na njih. Oni se plaše mene jednoga. Viđu popadaše od straha, zadirkuje jedan brkajlija. Pola veka si u zatvoru. Da ih nije strah, snađe se Miraš, pustili bi me na televiziju da objasnim svoje teorije čitavom narodu. Ovako najviše slušalaca otkupim, baš u zatvoru, leti, po plažama. Neočekivano, nema smeha i krčma se umiri. Motiku u ruke, to bi ti bilo pametnije, dobaci neko od šanka. I ja se prema glasu okrenem. Milicioner kupuje cigarete, znojav i namrgođen. Pojede ti korov njivu, a ti... Motiku u šake, to bi ti bilo pametnije. Nemoj tako, druže Nikola, obrati mu se Miraš po imenu. Ja sam biva kriv što nisam rođen jedno 5 godina ranije. Kakve veze ima s kopanjem? Velike veze, druže Nikola. Da sam ja rođen tih 5 godina ranije, ja bih klisnuo u šumu 41. I ja bih, kao i moj rođak Mileta, smlatio nekog narodnog i klasnog neprijatelja, komšiju, ujaka, strinu, našao bi se neko. I danas bih ja, kao i moj rođak Mileta, bio revolucionar i mnogo zaslužan. Dero bi platu, debelu ili penziju. I ovde, za ovaj sto, priča svetu šta je Marks mislio. Tako ti je to, druže Nikola, kad se neko rodi u nevreme. Navukla se pozorišna žalost na lice Miraševo. Slušaoci, a ja sa njima prasnu smo u smeh, tek kad milicioner izađe. 28. Odvede me Miraš kući, dvosmrtnica od biranog i tesanog kamena kao da je iznikla iz zemlje. Sama od sebe i u okolne krše se rodbinski uklopila. Unutra, svuda unutra, znaci nebrige i propadanja. Crvotočni pragovi, potprištio se pod u jednoj sobi, upljuvci muva po prozorima, čađavi zidovi, paučina po ćoškovima. Što ovo ne središ, pita Miraša, ja ću da ti pomognem. Nabavi parket, kreč. Nešto od stolarije. Kome da je uređujem, odmahnu on, dok je bila Krstinja živa, ona je povazda nešto ovuda petljala. Jedan mi brat u Nemačku, drugi u Australiju, a ovaj najstariji u Beograd. I on ti je revolucionar ka i Mileta. Ne svrati ni svakog drugog leta. Nema kad od velikih briga da mu neko ne opanjka Hegela i braću Šiptere. Neka se sruši, kome da je čistim i popravljam. Sedi za Boga. Ja zamrknem, a ne znam hoću li da osvanem. Čim spazim nekog u uniformi, odmah pomislim idu po mene, a i retko sam ovdje, stalno putujem. Nareza on pršuta i sira, dugo pričamo. Pita me po imenu za mnoge robijaše koji su ostali u spužu iza njega. Da li je izašao Nova Kosović? Utvrdili se kako je Slavko progutao Viljušku. To njemu čini se čovjek može svojevoljno. Pita posebno za Safedina i vadi iz džepa jedno pismo od njega. Bio je u Cetinju sa ocem Pajsijem, da li se viđemo? Jesam li išao u Hercegovinu? Milice i sinovi Miličini, kako su? Hoću li brzo naći posao? Pa ponovo, kako je bogati onaj ćopavi blagota, onaj što spavao 3 kreveta dalje od tebe? Je li se Safedinu zamirila rana na kolenu? I ja naravno zapitkujem, da nije prolazio kroz Velimlje i sreo Milivoja. Nije, a mislio je. Zašto mu je Hođović onoliko popuštao i propuštao? Zna on zašto, odbrusi Miraš. Još mu se tajna ne odaje. Ćuti, ćuti, pa dodade. A možda je konta da imam i jaku zaleđenu, brat Petar mi general, a rođak Mileta pukovnik. Iznenada tresnu me po kolenu. Ne smem se, kaže, ljutiti na Hođovića, upravnik je želeo da mi pomogne. Išao je u Prizren i Prištinu i molio da me pomiluju. Oni su me tamo ocrnili i naružili. Pitam kako je to doznao. Neće da odgovori.
Pričamo još čitav sat i sve isto o tome. Ko kaže da zatvor prestaje sa izlaskom iz zatvora? Šta ćemo sa Kosovom, presecan spuški krug u kome se vrtimo? Možemo li i smemo li više da trpimo? Možemo li sa njima živjeti zajedno? Sveti Sava, Tesla, Obilić i Njegoš, on će neočekivano. Mi smo dodirnuli samo nebo duhovnosti, nauke, junaštva i umetnosti. Dalje ne možemo. Sad se smanjujemo, tonemo. Šta to govoriš? Nacija je dugački i mukotrpni put prirode da se rodi nekoliko najvećih ljudi i da bi ti ljudi bili zaobiđeni. Kako to zaobiđeni? U ovom nesrećnom srpskom narodu danas se najmanje govori o Svetom Savi, Obiliću, Tesli i Njegošu. Mi kličemo o Perici, Hajrici, Đuru, Iliji, Sivom, Mrkom, Ledenom. To su nam najveći geniji. To su nam Ahilandar, Lovćen, Topola, sve Kristinin čaj zaklonio. U zatvoru ga nikad nisam video toliko uzbuđenog. Oteše nam Kosovo, nervozno opominje Miraša da ima trenutaka kad ne mogu da slušam njegove teorije. Nije svako vreme za smejanje. Arbanasi su čin zagusti, laskavci i ulizice. To je vazda bilo dosetljivost kukavica. Ali su oni i mudri, veoma mudri, i oni kažnjavaju sve vrline i hvale samo naše gluposti i pogreške. Koje vrline i koje gluposti? Naš moral, naše svetosavlje, naša umetnost, sve to pliva u samilosti, popuštanju, neprijatelju, upraštanju. Ja tim vrlinama najviše pripisujem u zaslugu naše propadanje. Pa i sve srpske političke teorije i svi naši zakoni i ustavi, od Garašanina pa na ovamo, kao da su krojeni prema potrebama propasti. Taj strašni ideal se naročito uvukao u našu kulturu i nauku. Uozbiljio se, naoblačio se. Takvog Miraša tek upoznajem. Primere, navedi neke primere, kažem u nadi da neće moći da pronađe. Popovi uče da je čast biti ponižen i krste se u strahu kad neko osvetu spomene. Od pre 150 godina od Sretenskog ustava svi srpski ustavi jedino su bili iskreni u nastojanju da tuđincima ugode. Naše zakonodavce i političke vođe stoleće i potrese groznica udvaranja Arnautima, Turcima, Poturicama. A naučnici i umetnici naši, oni su tako naivni. Oni su veseli cvice, polomio dokazujući da su nam domaći muslimani i šiptari braća najrođenija. Aleksa Šantić samo što ne zaplače. Ostajte ovdje, sunce tuđeg neba neće vas grijati kao što ovo grije. I ostadoše braća, mi ih umolismo da ostanu, da napune uskoro jame našim vratovima. Oči mu učini mi se zakrvavljene. Želima zadržava me nešto da mu se usprotivim. Arnauti nas vatrom, nožem, ekserom u oči, a mi njih albanskim univerzitetom, albanskom zastavom, albanskom državom. Ajde neka neki srpski istoričar ili pisac napiše i deseti deo istine o arnautskim zverstvima, pa će odmah, ko na čudo, zagrajati na njega plemeniti humani i pravi srpski naučnici i umetnici. Reč plemeniti humani i pravi naglasi sa prezirom. Dosta brbljanja o Golgoti, o Đakunu, a vakumu, o tvom stricu Vukašinu iz Jasenovca. Milošu Obiliću i Gavrilu Principu. Njima ubicama podižimo vidovdanski hram na Kosovu. Mirašu ne galami toliko, neprijatno mi zbog njegovih suseda. Načičkali se na terasi njihove kuće, ni 10 koraka od nas, sve slušaju. Ja svakoga dana spustio on glas, kupujem novine u nadi da ću zateći vest o nekim našim osvetnicima na Kosovu. Sve dok im ne počnemo vraćati istom merom, ta cena neće da se primiri. Kako istom merom? Kako rušiti? Kako decu, žene, nevine? Hladno mi drhtim kao da je spuški decembar. Sve dok rade ovo što rade, nema nevinih. Ti bi znači i Safedina. Našeg Safedina, zažmirka on. Njega, našeg Safedina. Pa on je, nije Safedin. Gdje baš nađe Safedina, zbunio se, zamuckuje. Safedin je gospodin Koljanović. Fukara Arnautska čini jade po Kosovu. Ja mislim da su Safedinovi i pre 10 kolena bili begovi. A ja mislim da naš Safedin ne zna dobro šiptarski. Vrlo važno, studirao u Beogradu, radio. I mislim, žurim da ga iznenadim, da mu je đed bio Srbin. Što kažeš, za Boga, začudi se Miraš, ali se i obradova.
pokazujemo jedan članak koji je 1872. godine u Srpskom naučnom glasniku štampanom u Beogradu objavio tadašnji ruski konzul u Prizrenu Isej Jastrebov. Taj časopis sam pronašao među Ljubovim knjigama. Dakle, zapisao je Jastrebov u srpsko selo Stublicu nedaleko od Gnjilana u noći u proleće 1869. upadnu Arnauti i otmu neku Zorku Limonović. Odvedu je u Đakovicu, navuko je i Dimije i s Hodžinim blagoslovom dobije ime Nezrija. Devojka međutim pobegne nekako u Stublicu i da bi zavarala trag poteri sa bratom Milanom i bratancem Urošem skloni se u neko selo kod Kumanova. Arnauti je pronađu odseku glave Milanu i Urošu, a nju prisile da noseći te glave u rukama ujaše u Stublicu. Pred izborom da i on bude pogubljen ili da se po Arnauti, njen drugi brat Stojan primi islam i dobi šiptersko ime Faruk, a uz novo ime i novo prezime Limoni. Meni se Mirašu čini da je naš Safedin Limoni iz Stublice unuk tog Stojana Limonoviće. Svašta, baš svašta, mrmlja Miraš i traži da i sam pročita taj članak Jastrebova. On je Srbin, on je Miraš ono što je. On je šipter Safedin Limoni. Pisaću mu koliko je večeras, pitaću ga za Stojana. Neće ti priznati, još ćeš da ga uvrediš. Malo je konvertita koji će priznati svoju prevaru. Ta se tajna u zemlju zatrpava. Kako, zašto? Čudi se Miraš. Ako sakrije od mene, ne može sakriti od tebe. Safedin sigurno zna ko je i od koga je. On možda i zna, jer je sveže njegovo pornaučenje. Mnogi ne znaju, većina ne zna. Oni tu sramotu kriju jedni od drugih, od sebe. Pa nema, ne verujem da čistih Arbanasa ima i stotinu kuća na Metohiji i Kosovu. Zato nas tako i mrze, ja to najbolje znam. Ja sam 20 godina bio poturica. Ja sam Mirašu i u snu mrzeo. Onda i Safedin, onda on laže u pismem, on se pretvara, nije mi milo što mi to govoriš. Pametan je Safedin čovek i on mržnju verovatno gasi razumom, ali je na mukama. Ponekad pomišljam da u te patnje nije sasvim izlečen i moj sikter Efendija, a mogu ti reći. Ugrisao sam se za jezik i nikada mu to nisam rekao. Sve ređe i sve tiše, ja i sebe zatičem u sličnom bunilu. Potučili su me na zaklanoj majici tek rođenog. Sve sam saznao, sve znam, ali za svrbi i sad poneki ožiljak iz vremena kad sam bio janičarem. Kako li sam tada patio i mrzeo? Zašto govorim tuđim, srpskim jezikom? Već u petoj godini života to sam se zapitao. Zašto niko ne zna turski u Osmanovićima? Zašto mi se rugaju i nazivaju me poturicom srpski čobani? Zašto, zašto, zašto? Ja sam bolovao i ja sam isprva mrzeo tu svoju nemoć da saznam i zavirim u gusti mrak koji je davio. Na određeni način ja sam sebe mrzeo. Mali Alija Osmanović posrtao je po tim velikim bremenom. Posrtao, psovao i u osam i plakao. I taj teret je mogao nestati samo tako da krivicu za svoju patnju svalim na drugoga. Da se mržnjom izlečim i da je usmerim na one čiji sam jezik govorio. I bez rabijinih priča o Srbima kao zlikovačkom Miletu i bez slične dedagine i hođine pomoći, ja bih taj put samo spasenja pronašao. Bio sam na petoj godini medicine i tada već bivši janičar Ilija Jugović. Otputujemo u Moskvu na ekskurziju. Svratimo nas desetak u jednu kafanicu na prospektu Gorkoga. Pijemo, larmamo, pričamo viceve. Za šankom sedi neki oficir ruske vojske, prosed, sve votku za votkom sasipa u grlo. Ukočeni i mrtvi pogledi sve češće zadržavaju se na nama. Poče uskoro da nas naziva psima, stokom i fašistima, toliko ruski razumemo. Iznenada kresnupali drvce o šibicu i gađa u nas. U letu ili tek za našim stolom ono se upali. Ponavlja to jednom još jednom i da smo fašisti viče neprestano. Strah nas, ne smemo ni da se pobunimo. Zovemo kelnera da platimo pa da bežimo. Oficir na čuđenje naše vadi novčanik i plaća sve što smo pojeli i popili. Prilazi našem stolu sa flašom votke, sipa svakome, ništa ne govori. Preznojava se, briše čelo maramom. Vi ste moja stoka i moji... Vi ste moji dragi fašisti, povika na srpskom. Nama stao dah, blenemo. Vi ste, a, djeco moja, kako vas strašno mrzim i kako sam vas strašno zavoleo. Junači se Boris, ali ne može suze da sakrije.
Evo, ovo mi je majka, ovo mi je brat, ovo je moja kuća u Nevesinju, pokazuje nam fotografije. On je, kaže Rus, sovjetski pukovnik Maksim Bojović. A kad je, kaže, 48. Tito izdao i predao dušu rimskom papi i Čerčilu, on je bio Srbin, jugoslovenski poručnik Maksim Bojović i pitomac na Moskovskoj vojnoj akademiji. On je u Rusiji ostao, njemu je od 48. Rusija otadžbina. Od 48. nije video ni majku, ni brata, niti ikoga iz bivšeg zavičaja. Ah, rebjata, kako vas mrzim. A na piće šta velite, kod mene na čašicu i kavijar da svratimo. Nešto slično doživeo sam i u Kanadi, u Torontu, gde sam išao da tražim svedoke ustaškog pokolja na Božić ujutru 1942. Da tražim zapravo nekog od prebeglih četnika Vojvode Mitra Žeravice, koji su u Jugoviće stigli nekih sat iza Osmanovića. Da pitam nađe li ikoga gde mi je majka sahranjena. Na nesreću ispostavi se da Blagoje Mišović ne može da mi pomogne. Prišao je Žeravici tek u proleće 42. a do tada je bio u Partizanima. Nije boravio u Jugovićima, ali je bio u Ljeskovini u bataljonu komandanta Munje kada su zbog velikosrpskog šovinizma streljali mog strica Jovana. 3 dana iza toga komandant Munja naredi Blagoju da smlati kulačku ološ i srpsku reakciju i dade mu spisak osmorice siromašnih seljaka koje mora streljati u Zoru. Pred Zoru Blagoje Mišović prebegne Vojvodi Žeravici. Pitam Blagoja kako se obikao i snašao u Kanadi. Sjajno, on će kao iz puške. Naučio engleski, stekao penziju, ima kuću, auto, slobodu. Bolje veli i ne može biti. A da li bi se, pitan, kad bi mu dozvolili u Hercegovinu vratio? Da li se uželeo Hercegovine? Nikada, nabusito će on. Hercegovina je za njega umrla, kao da nikad tamo nije ni živeo. Njemu se čini da se u Kanadi i rodio. Sutradan za ručkom u njegovoj kući sa velikom baštom i malim bazenom za plivanje mu pita me Blagoje. Kad si bio na Vulovači? Na česmi Vulovači kod Fojnice koju su ozidali sokoli 1936. godine. Tu, da kažem, ja često prolazim. A voda kakva je? Prestao se jelom Blagoje. Kao led, kao grom, kaže mu. Orah pore česme. Da li postoji? Razgranao se, ošinuo 20 metara u visinu, odgovorim. A on plače kao i pukovnik Maksim Bojović. Taj sam, ja sam taj orah posadio, za muckoje Blagoje. Kakve to veze ima sa Kosovom, Halitom Berišom, sa Fedinom, mojim janičarskim sećanjem? Možda i nema, možda sam zalutao. Mislim ipak da su i Maksim Bojović i Blagoje Mišović ogrtali sebe mržnjom da bi svoju patnju prikrili i da bi se rasteretili. Ali ta njihova mržnja još nije očvrstnula. Ona je površna, prividna. Ona se za čas pretoči u suze. Da, to se i meni desilo. Saznavši ko sam, i ja sam plakao. Gde ima suze, ima i povratka, tu zlo još nije duboko pustilo korene. Lako se moglo dogoditi da ja nikada ne doznam istinu i da nju neko otkrije tek mojim unucima. Oni ne bi zaplakali, oni ne bi ni poverovali. Oni bi okretali glavu od istine na isti način kao što je okreću Halid Beriša, Safedin ili Dedaga. Poarnaučeni Stojan Limonović još je i mogao i želi da se vrati, ali je to već prekasno za njegovog unuka, Safedina Limonija. Halid Beriša je svog dalekog pretka Perišu sasvim zaboravio. Sikter Efendija nije zaboravio. Vratio ga razum razumu, opomenuli ga srpski jezik, srpsko prezime, ali i on pati, i on je neki Maksim Bojović. A upravnik Sulejman Hođović... Rođaka se sa mojim sudijom Božom Nikočevićem i ja slutim, samo slutim da ga i sa Mirašem nešto nalik na zajedničkog dedu ili pradedu povezuje. I on je sa sobom u zavadi, ali razložnije i snošljivo. Iz korena topole raste jasen, u temelju je crkva, a dalje džamija. Da se lakše diše, dovoljno je samo znati i to priznati. U protivnom, otpadnik sleće na zalećenu stazu mržnje, istu onu kojom sam ja u Osmanovićima bio krenuo. Razlika između Halita Beriša i mene je samo u tome što sam se ja na poledici zaustavio. Halit Beriša mrzi bez povratka, postojano. On je u tunelu, a ne zna da je u tunelu. Zagušljivo jeste i mračno, pa ošabunčeni putnik sanja bajke o svojoj kraljici Teuti i svojim ilirima. Slikala sinoć Halita Berišu televizija. On je odnedavno predsjednik komiteta za ONO u Đakovici. Bilo je, veli Beriša, nekih nepravilnosti i, kako da kažem,
određenih devijacija i u ovoj komunji, ali toga je bilo samo pre nemiljih događaja, kako da nađem reč, pre kontrarevolucije. Sada mi, svesne snage, to sve čistimo i ovdje ima da živi bratstvo i jedinstvo, jes, časna komunistička. Snimatelj primiče kameru reveru Berišinog Tegeca Koa. Od one dve značke Titove i Lenjinove, koje sam zapamtio sa suđenja, drug halit Beriša se izgleda i ne otvaja. Kako li se on razmišlja mi za simbola zaklanja? Čim dovrši posao, čim otme sve što nije njegovo na Kosovu, on će sa tim značkama pod noge. I u časnu komunističku prestaće tada da se zaklinje. Sa istom iskrenošću i strašću on se, dok mu je to koristilo, kleo i srpskom kralju i u doba okupacije Mussoliniju i pljunuo na njih čim su nebeske prilike promenjene. Halid Beriša i takvi jedino su u tom svom lupeštvu iskreni i postojani. Ta mimikrija jeste za prezir, ali je i za divljenje. A u čemu su se, druže Beriša, manifestovale te devijacije o kojima govorite, pita reporter televizije. U nečemu, u ponećemu, bilo je toga, nema da krijemo, ali više nema da ima. Kontrarevolucija neće proći i niko nema da nas krenje sa Titovog puta, namrgodi se predsjednik Halid Beriša. Kontrarevolucija mnogo ljoša stvari, to mnogo bolji svaki pošteni Albanac. Mi Albanci ne stojimo iza nekih slučaja, ako je i bilo slučaja. Nas bolje što se diže prašina u Beograd i beogradska štampa, pa se, kako reć da reknem, pa danas velikosrpske hegemonija nama preti. To su otvoreni napadi na temelje naše revolucije i na neprijatelj diže gljava i napada, čak na ličnosti maršal Tito. Ja sada, to neće proći, ja to poručujem ispred revolucionarna Đakovica i čitav albanski narod na Kosovu. Zabrinut za sudbinu revolucije, drug Beriša maše rukama, žesti se, preti reakciji. Reporter mu zahvaljuje na otvorenom i korisnom razgovoru. Rođaci druga Halita Beriše srušili ljubovu kuću i novu, veću, na ljubovom imanju za sebe ozidali. Bivši plac Božovića i bivši konzulat Jastrebova opasan je 2 metra visokim arnautskim bedemom. Advokat Hajduković je spor izgubio. On je tužio otimače i nasilnike, ali suđenje ni posle 10 godina još nije zakazano. Advokat Hajduković tu parnicu neće nikada da dobije. Ne zbog toga što ja sumnjam u đakovičko pravosuđe, već zbog toga što je advokat Hajduković mjesec dana pred moj izlazak iz Puža nestao u požaru. Zapalio mu se auto u kanjonu Bistrice. Zapalio se na drumu izgoreo, i tek onda zajedno sa ugljenisanim vozačem skrenut u provaliju. Istraga će svakako utvrditi kako se to desilo. Ja ne sumnjam u prizrensku istragu. Moj sudija Božo Nikočević se iselio, sada je penzioner u Smederevu. Iselila se i bolničarka Mirjana. Pre toga utvrdila istraga, nečim je nekako uspjela da izgrebe sebi lice i slomi ruku prilikom samosilovanja. Sada radi u bolnici u Kraljevu. A moj tužilac, Momir Tasić, je nakon izbijanja kontrarevolucije postavljen za predsjednika komiteta za ONU u Prizrenu. Član je također jednog veoma važnog organa vlasti u Prištini. To me dvostruko raduje. Ne stradaju baš svi Srbi na Kosovu i Metohiji i nisu se svi iselili. Inače, štampa ne prestaje da talasa naš bezbrižni i srećni mir vestima o ratnim i posleratnim, o sadašnjim pomorima na Kosovu. Nisam cinik nimalo. U proleće 1981. kada je Kara Kaza nesreće javno proključao, nije bilo robijaša koji se nije užasnuo. Ljude je odjednom pritislo sve što je tada skrivano. Već 3. godinu teče ta crna istina, ali se već 3. godinu ništa ne menja. Selidbe, požari, ubistva, pljačke, silovanja, sve se nastavlja. Juče čitam. Simi Urošević, u seljaku iz okoline Uroševca, umrlo muško dete staro 1/2 godine. Dete umrlo, a Behim, tiranaj, preorao srpsko groblje i Sima nema gde sina da sahrani. Ode u Prištinu, ali mu tamo pokažu zemlješne knjige. Žao im je mnogo, ali je groblje vlasništvo druga tiranaja. Srećom ima dušu i Behim tiranaj. Odmeri 60 cm poseda u dužinu i 30 u širinu. Neka Sima iskopa raku, ali pod uslovom da on, grobovlasnik, i taj mali grob preore. On je siromah čovek, svaki pedalj zemlje mu je dragocen. A čita mi
kako su u zemljišnim knjigama manastiri zavedeni kao džamije. Pomunarivanje je izvršeno posle 1981. nakon izbijanja kontrarevolucije. Slučajna omaška, greška kompjutera. Ubili Pešića, Šarića, silovali Krstiće, ubili Milinčića i selili Veljoviće. Sve se to dešava nakon uspešno slomljene kontrarevolucije. Pristižu nove vesti o novim zločinima, ali to u svesti našoj više nisu ni novosti ni zločini. To je samo malo neobična stvarnost na koju se privikavamo. Svesne, napredne i revolucionarne snage daju sve od sebe da ta stvarnost, makoliko da je snošljiva, bude još snošljivija. Sa neprijateljima svih boja, obećavaju Halid Beriša i Momir Tasić, revolucija će se obračunati još odlučnije, još uspešnije, još beskompromisnije. U šarenilu neprijateljskih i kontrarevolucionarnih boja naročito se upire prstom na velikosrpski revanšizam, velikosrpsku mržnju, velikosrpsku hegemoniju. Revolt drugova Srba je možda i opravdan, ali komunisti neće da dozvolje. Svoja prava albanska narodnost je izborila u našoj revoluciji na čelu sa drugom Titom, pa velikosrpski hegemonizam i proturanje četničke ideologije nećemo da dozvolimo, odlučan je drug Halid Beriša. Mi moramo razlikovati opravdano nezadovoljstvo pojedinaca od tobožnje zabrinutosti velikosrpskih revanšista za sudbinu srpskog naroda na Kosovu i moramo na vreme osujetiti svaki njihov perfidni i u suštini duboko antiklasni i hegemonistički pokušaj da podmeću klipove u točkove naše socijalističke revolucije, kaže to isto drug Momir Tasić. Pa i ta beogradska štampa piše samo crno, sve mrak, svi Albanci mrak, e tako ne može. Ljuti se drug Halid Beriša. Neki naši listovi stvaraju psihozu nesigurnosti i međunacionalnog nepoverenja na Kosovu, tako što prećutkuju naše uspehe, a u prvi plan ističu jedino naše nedovoljne uspehe. Ljuti se i drug Momir Tasić. I tako sa kosovskim uspesima i nedovoljnim uspesima svi se srođavamo. Sve ređe pričamo o Kosovu i mislimo na Kosovo. Za one koji nisu živjeli na Kosovu ono postaje pozorišna predstava. Od neprestanog ponavljanja mnogi u gledalištu su pospali pa vrisak sa kosovske pozornice i ne čuju. A polako svladava zamor i mene i sve nas koji smo pobegli i koji smo svoju ulogu u toj drami odigrali. Da li smo ju odigrali? Šta ćemo sa imanjem i kućom u Đakovici, pita Milicu. Misli li oni da već jednom zakažu suđenje? Sa imanjem, kućom? Ona se sneveseli. Ja tamo više ne idem, šta će mi kuće? Šta će mi išta u Albaniji? Ne mislim ni ja da se vraćamo, ali ne mislim ni da Berišinim rođacima... Ne spominje, zaboravi, povika Milica. Mislimo na, porumene od radosti, oživelo je, koprca sevo oslušni. Hoće da ju ruku na stomak prislonim. Zbunjan sam, ali ne i toliko srećan koliko njoj pokazujem. Takav sam, ne umem da se radujem. Ime, razmišljaj o imenu, zagrli me Milica. Ako bude žensko, pa eto, bude li kćer, Ljubica, Ljubica Jugović. A Ivan poljubi me ona, ako bude sinčina. Zašto Ivan, po kome? Po Konzovu i Jastrebovu. Bratomir, ja sam mislio da mu nadenamo ime mog pokojnog oca, ali Ivan, a zašto ne Ljubo, Ljubo Jugović? Ljubo je Ivan, Ivan je Ljubo, obojica su bili carski konzuli. Ne znam, svejedno, bit će kako ti odlučiš, nego sam razmišljao, pusti, kasnije ćemo o tome. O čemu si razmišljao? O tekstu koji ćemo uklesati na Ljubov spomenik. To je Boško već mislio. Boško je, evo da ti pokažem. Ona ode u sobu najstarijeg sina. Budan je, nije još zaspao, brzo se vrati Milica, sad će on doći. I Boško se pojavi. Šta si to smislio, donesi da vidim. Ništa, ja sam čika Ilija samo prepisao. Prepisao? Zločiniti od zla se braneći, tu zločinstva nema nikakvoga. Izdeklamova on te njegoševe stihove. Ja sam... Meni je moj pokojni otac rekao da to uklešem. Opet i Boško o duhovima ukori ga Milica. On se mama meni dva puta javljao, ja sam sanjao dva puta da otac na svom grobu ovo govori. Čuješ li ti njega, pa on je... Pogleduje me Milica. Ja mama ne lažem, i ja više nisam balavac kome ti... Ja ću da uklešem i ja ću da osvetim. Kako možeš, kako možete, ja bih se stideo. Čega bi se ti stideo, ponudi ga da zapali. Pa toga odbi on cigaretu da se arnauti šire, po mojem,
po našem. Ti si čika Ilija bio u zatvoru i ja tebi ništa ne prebacujem. Mislim na mamu, na strica Veljka, na đeda Mijata. Ubica još nije ni pronađen, šiptari na moteli imanje i kuću. Sve je to tako, ani prstom da mrtne stotinu Božovića. A šta bi ti, pitan ga, učinio? Ono što ću i da učinim. Otac neće ostati neosvećen i neće se niko širiti na mome, grmi on. A ja ne znam da li da ga zagrlim ili da ga korim i smirujem. Mama, zar Halita beriše da se plašimo? Mene je huknu Milica strah od svojih. Ja se ne strepim od tvog đeda Mijata i takvije. Oni su... Ostavi me s Boškom. Ode na spavanje. Nepravedna je prema Mijatu. Često starca na sinovom grobu zateknem. Sedi razmišlja. Sedi kamen na kamenu, a šta misli meni ne kazuje. Čim ja dođem, on ustaje i odlazi. Da li zbog toga što sam ženu njegovog mrtvog sina preoteo? Da li zbog toga što sam bivši robijaš koji je udario na bratstvo i jedinstvo, svetinju Mijatove revolucije? Ili sam mu kriv za oboje? Ne znam. Ja njega ni za onaj govor u Đakovici više ne okrivljujem. Predsjednik Halid Beriša je njegova kazna i njegova nagrada. Ja bih sutra spuž podneo radije. Doduše, predsjednik Halid Beriša i predsjednik Momir Tasić su kazna i za mene. Da, ali samo kazna, ne i nagrada. Ja sam banda i neprijatelja, Mijat je komunista i prijatelj. Mijat njima dvojici Beriše i Tasiću prepušta barijak svoje revolucije. No, vreme je da privodim kraju ovu pripovest. Moram da se javim na desetak novih oglasa i još me drži nada da ću naći posao. Ako niko ne htedne lekara, neprijatelja, hoće li hteti neprijatelja stolara? Imam dva zanata i konkurišem istovremeno. 29. Da ne zaboravim, juče mi je pisao pukovnik. Odgovorio na moje pismo. Pronašao sam adresu u Ljubovim papirima. On je, kaže, potrešen i ogorčen svime što je Ljuba, a i mene zadesilo. On se čudio što Ljubo na njegova pisma ne otpisuje. Slao ih je, kaže, 7 godina zaredom i onda odustao. Njemu je promaklo da su novine o Ljubovom ubistvu pisale. Ljuti se pomalo na mene. Činimo se, kaže, da sam se pokolebao i to nipošto ne smem. On je prvoborac, predratni član partije. On i dalje u istinski socijalizam veruje. Iznevereni su njegovi ideali, osramoćeni mu za revoluciju pali drugovi. Napustio je partiju, ali veruje. Srpski narod je, kaže, ponižen. Srpski komunisti su zavedeni i prevareni, ali on veruje. Njemu prete i on će lako se može desiti u zatvor, ali se neće pokolebati i prestati da u istinski socijalizam veruje. Pomoći će, kaže, koliko god je u stanju da nađem posao. Poslao mi uz pismo i novčanu uputnicu, 1/3 penzije. Strah me, stid me, jesam li na vratima milostinje? Moram u Beograda upoznam tog dobrog i neobičnog čoveka koji sve vidi, sve zna, veruje. Vuče me nešto, pukovniku. Da li pitam se i ja, verujem? Krenut ću odmah iza novogodišnjih praznika. Eto prilike da svratim i na Cetinje, do oca Pajsija. Badnje veče na Cetinju. U novu 1984. godinu zagazi smo bez snega. Vedrina i južni vetar s mora donese tople dane kao da je oktobar. Toliko je bilo prigrejalo da smo 1. januara posle ručka trojica Miličinih sinova i ja, šetajući do čuvenog Nišićkog vrela Vidrovana, morali da skinemo džempere. Milica je ostala u stanu, u 8. je mesecu otežala, ne odlazi na posao. Vodio sam je oči praznika do klinike u Podgorici na snimanje ultrazvukom. Ploce, rekoše nam, razvija normalno i muško je. Bude li sve u redu, ona i ja ćemo polovinom februara dobiti sinčića Ivana. Ja u to nikako ne mogu da poverujem. Pevao bih, trzan se u snu od radosti, ali opet kao da ne verujem. Tu novost da će uskoro imati i 3. brata, rado bih odao najmlađem Komnenu. On još ide u osnovnu školu, ali me sramota od Boška i Vojina. Vreme je da se njima dvojici rađaju, ne braća već sinovi. U Miličin, stid me da kažem, i moj stan stigla hrpa novogodišnjih čestitki. Adresovane su mahom na nju, Boška i Vojina. Nađe se ipak poneka iza mene. Od Siktere Fendije, od Strine Vidosave iz Ljeskovine, od oca Pajsija, od Miraša, od Novaka Kosovića. Na čestitke Miraševoj žig pošte u Zagrebu, otišao čak tamo da raznosi svoje teorije. Novak Kosović piše iz Čikaga. Da li je u poseti rođacima ili je pobegao? Ja sam čestitao samo s puškim kažnjenicima, ne onim bivšim,
nego mojim poznanicima koji su tamo još zatočeni. Poslah čestitku i starom Safedinu, sve najbolje u nastupajućoj novoj godini. To ritualno naklapanje inače otužno i besmisleno, a kada je upućeno robijašu, ono je povrh svega i licemerno. Ipak tu šuplju frazu ispisak 30 puta jer sam znao da je sužnjima uspužu manje gorak besmisao od straha, da ih se ne seća niko, da su zaboravljeni. Miličinim kolima u Beograd sam na viđenje sa pukovnikom krenuo na badnji dan 6. januara. Napisah Miličinim kolima. Ona govori naš stan, naše pare, naš auto, a zna da se bez tog njenog našeg stana ne bih imao gde skloniti ni od kiše i da bih bez te njene naše platice ja prosio. Nemam ničega. U onaj stančić u Prizrenu uselili su brata bolničara Zećerija još istog dana kada je meni počelo suđenje. Sam namešta i svu odeću i pokućstvo taj neznanac je prisvojio. Pokojni advokat Hajduković podneo je bio tužbu, ali ona odbijena uz obrazloženje da je stan društveni i da u njemu nije bilo ničega. Ja sam eto tamo živao 2 godine, tako što sam spavao na golom društvenom parketu i stalno u odelu u kom su me hapsili. Nisam čak imao ni peškira, ni sapuna, ni četkice za zube. Ja sam u istražnom zatvoru ovlastio bio Hajdukovića da proda moj auto, zastavu 101, i da novac uloži u moju štednu knjižicu u slučaju da budem osuđen. Hajdukoviću sam bio dao ključeve od kola i objasnio da su parkirana ispred novog motela na Brezovici. On ih tamo nije pronašao. Odmah je prijavio krađu policiji u Prizrenu, ali mu u ishodu potere za lopovima nikad nije javljeno. 7 mjeseci nakon krađe, onda kad sam već bio prebačen u Spuški zatvor, bolničarka Mirjana je pronašla auto. Vozio ga je neki rođak bolničara Arifija, čak ni registarsku tablicu nije promenio. Ona je odmah to prenela advokatu Hajdukoviću i on je kradljivca istog dana tužio. Istog dana auto je nestao. Tužba je odbačena kao lažna i zlonamerna, a lopov je tužio Hajdukovića zbog klevete i uvrede. Ta tužba je prihvaćena i Hajduković je kažnjen novčano i sa 6 mjeseci zatvora, uslovno na 2 godine. To je značilo da će pola godine morati da provede u zatvoru ukoliko u naredne 2 godine okleveta još bilo koga da je nečiji auto ukrao. Hajdukovića su ubili, Mirjanu silovali i proterali u Kraljevo. Mirjana hoće da mi svedoči, ali ja tužiti ne smem. Smeo bih i tužio bih samo kad se ne bi sudilo u Prizrenu. Ovako znam presudu i pre presude, nisam mogao biti pokraden jer ničega nisam ni imao. Ispalo bi sem toga da tužim u nameri da klevećem Šiptare, da sam velikosrpski revanšista i da me od patološke mržnje prema Albancima zatvor nije izlečio. Časne prizrenske sudije bi meni odredile dodatno lečenje. Stid me ovog priznanja, ali ja tužiti neću jer se ne usuđujem. Koje vino pije Bog? Pita me jedne večeri u Spužu otac Pajsije. Ja sam ćutao. Tome vino je ime patnja nevinog. Citirao je on Nikolaja Berđajeva i čitav sat još ushićeno mi šaptao o nebeskom smislu stradanja. Ne mogu reći da je moj um svaku Pajsijevu reč bio odobrio, ali je prijalo slušati Kaluđere i ja sam utešen slatko zaspao. Danas mi smešne i bljutave te obmane. Mrzak sebi samome pritiskao sam papučicu gasa da auto jurne brže i da što pre ugledam Cetinje. Da kažem ocu Pajsiju kako sam ja vino i čime se svršava, kako je on naziva sveta patnja nevinog. Reći ću mu, razmišljao sam da sam ja posle Spuža senka mene nekadašnjeg, sasušeni trupac, oceđeni zanos koji više neće ni u snu da se primakne ognju na svojim voštanim krilima. Zazire mi od prava da sa lopova skinem svoje pantalone i košulju. Ne smem da tragam za svojom imovinom, ne smem da izgonim rođake Halita Beriše i ženine kuće u Đakovici. Ništa ne smem. Od same pomisli na Prizren već se naježim. Ja sa zetnjom ispisujem i ove redove. Mene, reći ću ocu Pajsiju, plaše i sećanje. U tom pustom strahu dosta toga i prećutkujem. Ponese me istina, ispišem po nekoliko stranica, onda se opomenem da ja zapravo sastavljam optužnicu protiv sebe. Brže bolje križam čitave pasuse, prepravljam, razblažujem. Stradanje se kruni strahom, a iz straha klija stradanje. Iz tog kruga nema izlaza. Dostojevski u zabludi, neće nikada ni sloboda ni Aljošina ljubav poniknuti iz nesreće. Jesu inkvizicije i takozvana diktatura proletarijata začeti na evropskom zapadu,
ali nije nimalo slučajno da je to seme svoju rajsku podlogu našlo tek na istoku. Zašto baš u Rusiji, oče Pajsije? Nije li venčani kum tom pomoru i naše pravoslavlje? Vatikanske i germanske ideje totalitarizma darevale su pravoslavnoj Rusiji opštu patnju i stradanje. Upravo one plodove za kojima je izgleda ona i čeznula i koje su kaluđeri i teolozi pravoslavlja već bili uzneli do obožavanja. Iz istih razloga zlo je brzo pustilo svoje pipke i u Srbiji. Usuđujem se reći da je Dostojevski doživio i proživao današnje Kosovo i ne verujem da bi se ushićivali patnjom ni Aljoša ni starac Zosim. Dok učili bi istinu da nikakvo vino, a pogotovo ne nebesko, ne može isteći iz pogaženog i smrvljenog čoveka. Takav mučenik ne ume ni razmišljati slobodno. Rob svoje lance vuče i u snovima. Moje radosti, raširi ruke, otac Pajsije. Samo da znaš kako se radujem, sanjam te jutros pred zoru, tebe i Miraša. Dobio sam tvoju čestitku. Da ti nisi malo pomršao, brate rođeni, zbuni se on pred manastirom. Upoznaje me sa kaluđerima i starim igumanom. Poskakuje oko mene nutka medovinu, kafu, rakiju. Raspituje se za naše iz Puža, za Milicu, za moje u Hercegovini. Imam li vesti sa Kosova? Da li sam tužio one razbojnike o kojima sam u zatvoru pričao? Jesam li našao posao? Sprovodi me kroz manastir, prepričava istoriju svakog groba, svake stope kamena. Pokazuje i objašnjava muzejske relikvije. Pešači sa mnom do Orlovog krša, prati me i do Obilića Poljane. Vodi me i do nekadašnjeg dvora kralja Nikole. Hteo bi da mi u jednom dahu, u dušu utisne čitavo Cetinje. Imaš li pitan ga vremena da skoknemo na Lovćen do Njegoša? Otpratit ću te do Ivanovih korita. Dalje ja ne idem, sneveseli se Pajsije. Ti idi, ja ću te sačekati na Ivanovim koritima. Brate rođeni, ne traži od mene da se i ja gore popenjem. Zašto, oče Pajsije? Pravoslavne vladike se hranjuju kraj crkava i u crkvama, ne u mauzelejima. I, eto, onim strašilom koju podigoše nasilno, oni su Njegoša proglasili za faraona i paganina. Ti idi, ama razumi i mene. Ne moraš ni do Ivanovi korita ići, sam kaže mu. Kako sam, pa ti si se naljutio, brate rođeni. Dobro, popeću se na brdo, ama neću i ne mogu. Nećeš, nećemo nekom drugom zgodom. Dočekah i pružih mu ruku da se pozdravimo. Teško meni, ti si ljut. Ja sam mislio, ti ništa nisi razumeo. Ušeprtljao se i čepka ispred mene. Niku ti danas ne ideš. Sad ćemo fino da ručamo, a onda večeras je nalaganje badnjaka pred manastirom. Pošao sam u Beograd. Ujutru s Božjom pomoći, ujutru podrani. Eto kad ti kažeš, ja ću da te probudim. Sastavi od lanove pred prsima i moli me. Ručali smo jednoj krčmici i njemu to ne beše po volji. Želeo je da me ugosti za manastirskom trpezom uz ribu i vino. Za podenu svađu o trpljenju, strahu, osveti, praštanju. Ja rekoh mu patnju kao princip i vrlinu života ne priznajem. To je jaram za slabe i prezrene. To je izgovor za kukavičluk i opravdanje pred savešću koja strepi od pobune. Onaj koji trpi zlo najviše zlu i pomaže. Ne može se klečanjem pred laži služiti istini, niti će čelad biti priveden razumu žrtvinim plačem i oproštajem. Ne verujem da ikada može biti iskreno praštanje. Ja ću podviknuh oprostiti Halitu Beriši, jer ono što želim ne mogu i ne smem. Ta vrlina pravoslavna nije ništa drugo do uhaljine nemoći skriveno svetoljublje. Slab prašta, a jak naplaćuje dugove. Otkuda, konačno, nezaklanim pravo da praštaju ime zaklanih. Naši bi kaluđeri i naši pisci morali da, pre nego što oproste, budu ubijeni u Jasenovcu ili na Kosovu, breknuh suviše glasno i privukuh znatiželju ostalih gostiju. Tiše malo, tiše, on me zamoli. Učimo, nagog se preko stola od Jevreja, oko za oko, zub za zub. Trebalo je da taj narod 20 vekova provede u izgnanstvu i da bude prepolovljen u Auschwitzu, Treblinki, Jasenovcu i Mauthausenu. Da bi došao svesti i razumeo tu starozavetnu istinu, oko za oko, nema praštanja. Pričao sam još dugo ne birajući reči i baš u nameri da ga izazovem i na određeni način povredim. Pajsije je sve to oćuta sa tužnim smeškom, čak se i ne namrgodi. Jaki oprašta, veruj mi, reče kad izađu smo napolje. Opraštaju kukavice i robovi. Loše si danas volje i slab si. Slab si pred sobom. Zato tako i govoriš, zastade Pajsije.
Naiđe tako ružan dan i meni, pa se onda molim, satima klečim ispod. Klečiš da se uspraviš. Kako ne uviđaš koliko je to besmisleno? Tako da se uspravim, da mi se povrate snaga i dobrota, brate rođeni. Eto, seti se, pođi od sebe. Kad si srećan i zadovoljan zbog nečega, tada ćeš da oprostiš dug, da pređeš preko uvrede, da se žrtvuje za drugoga. Tada si jak i možeš to da učiniš. A kad si mrzovoljan kao danas i kad ti sve smeta i kad, oprosti, dobrota beži od slabih. Uveče pola Cetinja okupi se ispred Ivanovog manastira. U porti potpaljeni badnjaci, guslari sede kraj vatre, postavljeni mikrofoni za pevače i recitatore. Veselje će početi čim se okonča liturgije i čim nakon toga nazdravi badnjacima neki od kaluđera. Taj običaj da se uoči Božića svu noć kola i peva ispred lavre Ivanove star je već stotinama godina. Prekidan je samo za turske vlade u Cetinju i drugi put pobedom socijalističke revolucije. Turci su proterani, a poturice istražene. Revolucija traje i dalje, ali je zabrana pravoslavne badnje večeri nedavno ukinuta. Blagodat vam, braćo, od Gospoda Isusa Hrista našega, čijem se roždestvu radujemo, sa evanđeljem u jednoj i čašom vina u drugoj ruci, pristupi vatri otac Pajsije. Amin podaj Bože, od pozdravi nekoliko glasova. Kako se množile ove varnice, kleknu otac Pajsije kraj ognja i zvuče dve cerove glavnje i stade da udara jednu u drugu. Tako se još više svaka naša radost umnožavala. Tako nam se, podaj Gospode, rojilo bogatstvo i blago naše i u Bešici i oko Sofre i na Sofri i pod kućnim sljemenom i u podu i u gori i danju i noću i u svaki srećni čas ako Bog da. Da nam, zali vinom badnjake, svakog sata pevaju svatovi, da nam rastu obilići i jugovići, u crkvi i pred crkvom bude kao u košnici, sloga i ljubav bratska sve da nas zagrli. Ubog sam i ništa drugo, Gospode moj, sem ove molitve i reči nemam da iznesem tebi na žrtvenik. Podigni slabe, okuraži preplašene, prosvetli odrođene, smeti i porazi naše dušmane. Ne daj, Gospode moj, da narod srpski od postanja za tebe vojuje i da vojevanje završi porazom. Neka se pobednik rodi u svakom od nas i neka zna da je rođen za pobedu. Slava Ocu i Sinu i Svetom Duhu, vo vijeki vjekov. Amin. Prekrsti se i ustade. A sad, braćo, da pevamo i da se veselimo. Po običaju starom, prvo ćemo da čujemo guslara. Na zlovan Božić i badnje veče Crnogorci ciknu neka žena i progura se do vatre sa detetom u rukama. Čemu se veselite, Bog vas nagrdio? Spusti iz naručja mališana. Gdje su ti krila, gdje su ti ruke? Kaži ovoj zloj braći ovim kukavicama, ovim slugama moji radovane, jadu se svome ja poradovala, naricala i sa deteta slačila haljine. Evo moje sreće i vašeg Božića i vaše pesme. Evo, pokazivala je patrljke sinovskih ručica odsečenih do iznad lakata. Nastupi tajac, pa za njim sašaptavanje. Ko je ona? Šta se malom desilo? Reći ću vam ko sam i oklesan, Crnogorci, povika ona kad obuče sina. Sad sam niko i niokle, a živela sam do lanjskog Božića na Kosovu. Ubili mi muža 79. alani na badnje veče sekirom, provalili noć u moju kuću, svezali mi oči. Ja sam spavala kad su me zgrabili, krpu na oči, konop na ruke. Ovome tiću su onda ocekli krila sekirom. Dođuk do vas da ne plačem i da ne prosim, već da vas prokunem, Crnogorci. Dođog da tražim braću i osvetnike, a nađog, daj Bože, pa vam se 10 puta grđim vratilo. Da Bog da vam te pesme bile potonje i da Bog da... Ajdemo, crni moji radovane, podiže malog u naručje. Očekivao sam prolom gneva, ali baš ni jedan povik ne naruši tišinu, niti iko išta progovori. Samo se skloniša ženi s puta i kao da svi jedva čekahu da se ona udalji. Išla je polako uzdignute glave, ne gledajući nikoga. Iznenada zastade, povrati se badnjacima, prekrsti se i celiva ruku ocu Pajsiju. Gospode, oprosti mi, pogleda u nebo. Ne usliši moju kletvu, nego ti ćeš jedini udariti na moje krvnike, pravedni Gospode. Nema više ni Crne Gore, ni Crnogoraca, da kazne i da osvete umjesto tebe. Sedi, majko, prinese joj stolicu otac Pajsije, jesi li gladna, je li mali gladan, da ti donesem? Gladna sam istine i osvete, kaluđeru. Bog je, sestro, rođena to oboje. On je istina i osveta, nada u očajanju, videlo u tmuši, moć u nemoći. Moli se, sestro, i on će da pomogne.
Ruke da mi vrati sinu, ruke, ručice majčine, to ni Bog ne može. Može, sve on može, sestro rođena. Digo je Lazara iz mrtvih, povratio očinje vid našem kralju Stefanu. On je slava mu i milost. Dodaj mi te gusle, povikao na guslaru, da žena kaže Crnogorcima kojim je ugasio krsnu sveću, ime srpsko, pogazio obraz. Gusle mi dajte da vam ja... Pođite sa nama, drugarice, priđoše dvojica muškaraca u mantilima. Jedan od njih pokaza službenu legitimaciju. Gdje da pođem i zašto da pođem, ustade ona. Vi, drugarice, remetite javni red i mir, uznemiravate prisutne građane. To nije istina, povika otac Pajsije. Jesam, jesam, njih sam uvredila i povredila. Plaćeni su da hapse istinu. Plaćeni su. Tako je, prekinuše povici iz zadnjih redova. Polazi. Cimno je jedan od njih dvojice i meni se pričini da sam u ljeskovini na džedovoj sahrani i da ne odveda tu ženu, već mog strica Danila. Mir srama prekri lica pred Ivanovim manastirom. Stiv čoveka da čoveku u oči pogleda. Ko da zagusla, ko da zapeva i kolo pokrene. Kome, gospode moji, zavali u prašinu da budem saputnik krvnicima i bezbožnicima, neočekivano zapara tišinu glasa oca Pajsija. Aman, gospode, uteši, pomozi, prosvetli, očisti od gube. Klečao je kraj badnje gognja i plakao. Daj da vidim kraj onima koji mi čupaju srce i ovde i na Kosovu. Satri ih, pa da budem spokojen. Ne ostavi, gospode moji, ni seme tog prokletog semena. Osveti moju nemoć, bol one žene i arnautskom sekirom otkinute ručice njenoga sina. Osveti, osveti i digni me na šar planinu, pa načini tvojim izvorom. Tebi se zavetujem, teći ću kroz suvi kamen i više se nikada neću zamutiti. Nijedna vrba neće bacati senku na vodu moju i nijedna zmija neće ući u kosovske virove. Naoružaj me, Bože, jedini gnevom osvetnika. Moja duša ište osvetu. Hriste, dragi, šta ja to govorim? Kao da se probudi iz košmarnog sna, otac Pajsije se pljesnu dlanom po usnama. Kud me to odvedoše i zavedoše ranjene misli moje, stade da se krsti pomamno. Smiluj se i oprosti meni grešnome, gospode, daruj mi sinovsko smirenje, da me bude stid gneviti se na robove i ubijati robove. Kome da se svetim, zar njima, zar maloumnom stadu što već ide na svoje zaklanje? Sveti li se lekar bolesnicima, pa iako ga pljuju i ruže sa samrtne postelje? Samo je onaj moćniji od svojih zlotvora koji je nemoćan da njihovo zlo ponovi. Kamen bačena pravednika bačen je u visinu i padajući sa visine on dobija u težini. Zar ne vidite, dušmani moji, da gospod uzima od vas sve što je njegovo? Uzima vam pamet, dobrotu i lepotu, pa će brzih dana i žabe od vas bežati strmoglavo. Gavran, kad osjeti da ste blizu, drekon će javljati nesreću ostalim pticama. Iza oblaka pod kojim ste vi, sunce od stida neće hteti da se pomoli. Teško vama, dušmani moji. Teško i meni što ću prositi za vas milost od gospoda i što strah me neću moći da izmolim. Oprosti mi sve milostivi, ja se evo javljam da ih zastupam pred tobom, ja se evo kajem i ridam za njihove grehove, blagoslovi Hriste, dragi neprijatelje moje. Tebi u naručje više me teraju oni nego prijatelji, oni su me šibali kad sam se ustezao šibati samoga sebe, oni su me mučili kad sam bežao od muka, pljuvali me kad sam se gordio i ružili me kad sam sebi laskao. Braćo moje i sestre moje, držimo se njega koji je večnost, koji je snaga, koji je ljubav, koji je istina. Moć svih zemaljskih tirana nije ni najsitnije zrno peska u poređenju sa moći i slavom njegovom. U zatvoru u Spušu čuo sam veliku istinu od jednog robijaša, mog prijatelja, neočekivano će otac Pajsije, a ja se prehvadoh jer pomisli da će mene da spomene. Šta bi se govorio je taj robijaš desilo kad bi tirani došli u priliku da određuju sledovanje vazduha ljudima? Kad bi neko iz nekog komiteta mogao da kaže... Diši, bando, na škrge, jer je odlučeno da ti smanjimo dotok kiseonika i tako te prisilimo da promeniš vladanje. Podguši me neki tužni smeh od Miroševe teorije. Hvalimo i slavimo, braćo i sestre, gospoda, što tako nešto nikada neće da se dogodi, podiže glas Kaluđer. Vazduhom, svetlošću, izvorima vode i svakojakim još blagom bivamo darovani u času rođenja, i nijedan od tih darova nebeskog cara ne mogu nam oteti truležni Cezari. Mi ne slutimo koliko smo bogati i slobodni. Batina i laž jedino su oružje slepe i maloumne sile koja nas progoni sa svetog Kosova.
prezrimo strah i prigrlimo trena toga oca, Pajsije izdade glas i ja ne čuh šta to treba da prigrlimo. Kaluđer je zapravo govorio i dalje je sve slušao, ali te reči do mojih čula nisu stizale. U gomili koja se tiskala oko božićne vatre primetih Ljuba Božovića. Za glavu, minuvši sve ostale, stajao iza leđa guslara i nekom svetlošću iz očiju nekim nepodnošljivim bljeskom od koga dobih drhtavicu, nišani u mene. Anatema te đavole, prekrstih se i tiho prošaptah nauk nene hikmete, ali mi to ne pomože. Utvore iskorači i zaputi se prema meni. Cipele od snega, odelo od snega, lice i kosa kao da su srebrni. Ide ta belina da je dotiče zemlju i sa mog prestravljenog lica ne smiče pogleda. Vrisnuo bi grlo zaleđeno, bežao bih, noge mi se oduzele. Nije to onaj razmetljivi i snažni Ljubo iz Sarajeva, nije to ni jadom i patnjom ogrnuti Jastrebović Đakovice, a nije ni ona mesečina prikaza iz puškog zatvora. Izdužio se, ne savija kolena u hodu, primiče mi se kao neka ogromna bela sveća sa dva plamena ispod obrva. Na licu njegovom strašni mir, svaki nerv, svaki mišić zategnuti u tišinu, ali onu tišinu od koje podilaze trnci i koja donosi neku tešku opomenu. Stidi se, Ilija, reče on zastavši ispred mene. Izgovori to ne otvorivši usta i tako što prekor njegov poput jeke zvona čuh u sebi, kao kletvu u vlastitim grudima. Istoga časa okrenu mi leđa i tada na Ljubovom ramenu opazih pušku. Od zlata pušku ili od nečeg što zlatu nalikuje. Kad videh tu pušku, ja se odledih, iščili groznice i noge me same poneše napred. Povikah, molim te, Ljubo, daj mi je. On međutim zagazi u vatru, uđe u plamen badnjaka i tu zastade. Izgore, izgore, ljudi, tamo je Ljubo, tamo, izgore ruski konzul. Obletao sam oko ognja i vrištao. Šta ćeš u Nikšiću, Ilija, reče vatra i to me umiri. Vraćaj se u Prizren i Đakovicu, povedi moje sinove. Vjedi Sorarabi, beredi Kosovo. Nemoj da te i treći put na to opomenem. I poruči tvom kumu Pajsiju, ostalom, reći ću mu ja, kum je i meni, iako se ne poznajemo. I kako to on izgovori, pogled moj odlepi se od vatre i zaustavi na Pajsiju. Sa crne rize kaluđerske odskakale su varnice, kolut one iste svetlosti iz Ljubovog oka vrteo se oko njegove glave, spuštajući se do brade i visoko uzdignutih ruku kojima je držao rasklopljeno evanđelje. Ne prečujno čuj, Gospode Bože moji, kad mučenici zaridaju od radosti, molio je. Opaši mene i narod stradalnički mojim mačem ljubavi, praštanja i milosrđa, silom onom nebeskom pred kojom rušioci Jerusalima, pred kojom naši dušmani, naši sedmoglava i stoglava aždaja kosovska, aždaja jasenovačka, i ona iz jama, iz škripova, iz virova, iz pećine, iz gareža naših crkava, iz tamnica sa krvavo crnih amvona zlobraće i zlovjere, iz našeg pogaženog pamćenja, iz gubave torine naših Brankovića. Okrepi me, Hriste, svemogući tvojom dobrotom sa Golgote, tvojom snagom da ljubav nadvisi, da ljubav... I tada onaj kolut svetlosti opasa Pajsijeva usta i on sklopi evanđelje. Udri vraga, ne ostav mu traga, podviknu zapaljeno, a puška ona od zlata, puška sa ljubavog ramena, obrem mu se u rukama. Moja je, kaluđer, uskoči guslar i celiva pušku, koju mu pokloni Pajsije. Na čuđenje moje, kaluđer dade pušku i ne osta bez puške, jer mu druga zablešta među prstima, pokloni i nju i steče odnekud novu istovremeno. Narod se uskomeša i nagrnu prema kaluđeru. Delio i umnožavao iz ničega oružje, kao što je onda davno na svadbi i Hristos hlebove. Jedva se progurah do njega. Pričesti se, sinko, pruži mi on zlatnu brzometku, ali ja ne uspeh ni da je dodirnem. Neko me odgurnu, posrnuh i obreh se u svetu pod nogama. Blatnjav i ukruvan jedva ustadoh. Trojica milicionera tukla su nekog mladića oboreno kraj badnjeg ognja, a Pajsije kao kip tuge plakao u rastvoreno evanđelje. Meni se pritvori da su to ona trojica iz Prizrenske bolnice i da batinaju konzula Jastrebova. Šta čekaš, de ti je puška, zagalamih na guslara. Puška, oklemi puška, o čemu to, crni brate, govoriš? Ama zar nije malo čas otac Pajsije delio zlatne, pozlaćene krstiće? Tek tada dođe u sebi i setih se da sam krstić i ja dobio. Zašto tuku onog momka i zašto mu niko ne pomogne? Zablenem se u guslara. Idi pa ih pitaj, odbrusi on. Čuj, zašto, dodade pomirljivije. Zato, crni brate, što, zašto za nas ne postoji i zato što je nama danas svuda Kosovo.
U kolo narode povika kroz plač otac Pajsije i omete me da dovršim razgovor sa guslarem. Pevajmo i kolajmo, pretačimo žalost u veselje, suze u smeh, strah u prkos, nemoć u moć, malodušnost u snagu koja će narasti do neba. Za mnom, braćo, u jedan glas. Srećno badnje veče i Hristo se rodi, Crnogorci. Vaistinu, odjeknu portom Ivanovog manastira i grunovši u zimsku noć, taj se otpozdrav razbi, okrše na Lovćenu. Kraj. P.S. Kraja nema. Te noći uhapšen je otac Pajsije. Uzalud sam putovao u Beograd, uhapšen je i pukovnik. Miraš je uhapšen polovinom januara u Sarajevu. Ime zločina isto, velikosrpska hegemonija. Iz trofejnog revolvera koje je 1944. zarobio od balista prilikom oslobođenja Prizrena, u Nikšiću se ubio Ljubov otac Mijat Božović. Drug Halid Beriša unapređen i premešten u Prištinu. Milica rodila sina. Ja i dalje tražim posao. Boško pisao drugu Beriši i zadao mu rok od 30 dana da se iz Božovića kuće iseli. U Nikšiću, 19. februara 1984. godine. Završeno je delo Ruski konzul Vuka Draškovića.